Kosovo je neraskidivi deo Srbije, dogodine u Prizrenu. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Marko Jeremić. Naš današnji gost je gospodin Boško Ćirković, poznati kao Škabo. Škabo, dobar dan, dobrodošao. Dobro vas našao, bolje vas našao, najbolje vas našao. Hoćemo na ti ili na vi, kako pa, smo? Aj, molim te na ti, znači da bi se osjećao malo mlađi. Malo mlađi i opušteniji. Da, nego što zaista jesu. Pa koliko brojiš Škabo sad? Pa 42 godine, nije tajna, piše na Wikipediji. Čitao sam sinoć, 76-a. Da. Kad ono beše rođendan... Nije... 4. decembar. Znači, decembar, da. Ono, ako neko prati horoskope, strelac u horoskopu, znači, emotivan sam. Kako si Škabo? Nismo se dugo vidjeli. Pa, evo, emotivno, ne. Pa ne, okej sam, skroz sam cool, baš ovaj, ono, juče sam se nešto... Neslavno šalio na Facebooku neki status, napisao neki ljudi se zabrinuli doći da se dubijem, što se kaže, ali ne, baš sam, stvarno sam dobro, ovaj, dok usnem u drvo, stvarno, ovo drvo, ovaj, jest, se zove, jest. onako, u porodici je sve u redu i onda samim tim je sve ovaj, kako treba. Sin, je li tako dobro, hvala Bogu? Pa jeste, sve je ovaj, evo, nalazimo se ovde posle par meseci. Kako se sviđaju ove naše fotelje? Dosta su one ovako reakcija izazvale. Jel ti prijatnije ovde ili za onim stolom? Pa, mislim, sve jedno. Ja sam ono, asketa, možemo sedimo i na podu. Znači, znači prijatno. Ja, da, sve u redu. Da, možemo i da trčimo. Ovaj, evo, izašao je sad ovaj album. Jesi li zadovoljan odzivom medija i to? S obzirom da tu dosta onako spekulacija ima, znam i kad sam radio s Feđom, intervju, koliko mediji prate rad Beograd sindikata pa i tvoji evo, su... Vi jedan portal iz Osijeka, portal My People, onda radio emisija povezana sa portalom My People i ovaj emisija koju vode Kulačin i Marko Vidojković, to je to, to je taj odziv medija. Mislim, a čak sam i slao neka obaveštenja vezano, pre svega za ovaj humanitarni koncert u klubu Studenta tehnike, slao sam ih na ono specifične adrese, znači ljudima koje znam, ne sad kao neka kao uredništvo ili tako nešto. Nije bilo nikakvih odgovora. Mislim, iskreno, ni ne mora da bude. Mislim, znaš, kao, pitaš me kako sam zadovoljan. Mogu bi sada kažem kao da sam nezadovoljan ili ne postoji, a u stvari nisam nezadovoljan. Samo mogu kažem odziv medija, osim ovako direktnih nekih kao kontakata koje imam, gde je kao polovično, kao što ti kažem, ono, medijima očigledno davno nije posao da traže kao šta se dešava nešto normalno u, ne znam, u javnoj sferi, nego eventualno sam napravio neki skandal, ono nešto, možda bi to bilo kao zanimljivo, ovako kao, bože moj, izašao album. Čak i što je izašao kao, zapravo nije izašao album, izašla je kompletna moja diskografija, 15 godina mog rada na polju muzike je spakovana na USB, što koliko ja znam, apsolutno niko u Srbiji nikada nije uradio. Ali to očigledno nije dovoljno velika vest, mislim, ono... Ali što želim da te pitam, vi ste, normalno, vi iz Beogradskog sindikata, ste onako poznati bili kritičari i onog bivšeg, kako ovi danas zovu, bivšeg režima, i sada govorite onako zapravo ono što mislite, nekad kritikujete, pa da, nekad nešto i pohvalite, čini mi se, što mi smatrate kvalitetnim i tako dalje, i ranije i sada. Pa da. Da li se promenila situacija ili isto i tad bilo za to vreme, ono da vas isto tako bojkotuju ili ste imali opet bolji prilazak medijima ili je danas bolje? Pa, mislim, ne bih sad kao suštinski... Ne znam, vidim, istina je stvarno da smo mi bili kao mlađi, ono, svežija pojava, kao pa samim tim možda i zanimljiviji, kao, ne znam, ali mislim da se suštinski promenio pristup, znaš, da više apsolutno, da sad toliko, mi stvarno nikad nismo bili niči, razumeš, da, to je god, ko, pa mislim, nije jasno, ali ono, kao moram stalno ponavljam, ono, znaš, kao, nažalost, mislim, meni i tebi je jasno, ali mnogim ljudima nije jasno, i ovaj, istina je da je stvarno ranije bilo više prostora da ti kao niči budeš možda kao interesantan sad. Znači, ono, očigledno nisam podoban ni za N1. Da, da, to je interesantno. Američku televiziju N1, što bi rekao predsednik sa C, ovaj, a nisam podoban ni za ove. I meni je to čast. Majke mi, bez zajebavanja. Mislim, stvarno mi je ovaj... čast mi je što nisam podoban, zato što mislim da u toj oblasti nepodobnosti ono samo i može da nastane nešto normalno i nešto
autentično, znaš, jer, kako se zove, mislim da mi to i dalje imponuje na taj način da mi neko daje na težini da nisam dovoljno usmeren ni sa jedne ni sa druge strane, a neosporno je da i jedna i druga strana pokušavaju da utiču na ljude. Mislim, to je suština, kao uticaj na ljude, nisu suština čak ni pare, kao suština je uticaj na mišljenje, a ja sam eto kao, sad pričam ja kao za sebe, ali mislim tu u suštini ono kako delujemo i kao Beogradski sindikat i tako mnogo snažnije delujemo nego kao bilo ko od nas pojedinačno, a to je samo da ono iznesemo neko svoje mišljenje, bez nekog preteranog, bez neke preterane namere da se soli pamet, znači nekome, nego upravo da se podstaknu ljudi na razmišljanje i na delovanje. Jer iz tog razmišljanja treba da izađe delovanje, a iz ovog ne razmišljanja, nego usmeravanja, evidentno prilaze neka delovanje. Mislim, koji smo svedoci ono svaki dan. Naravno, evo, jesi, kad si pomenuo sad N1, to mi je interesantno, zaista, recimo, tebe konkretno nema na N1. Nikad. Feđa je bio, čini mi se, kad bili su jednom, bili su jednom ognjeni Feđa i to je bio neki pokušaj da se diskredituju Beogradski sindikat. Da, sećam se toga. I to prilično nevešt pokušaj. Voditeljka je čak promašila u kojoj... Feđin brat je bio kandidat za... Na starom... To nije tajna. To je njegov brat. Znači, mislim, nije Feđa. Nikad nije bio ni jednoj političkoj partiji. Čak i on, mislim, i ovde, ako nije pričao da smo pozivani od strane isto i Dinkića i da su mu rekli ono, naš, ko, brate, mi nemamo veze s vama i nećemo da imamo veze s vama, ne znam, tamo častili nas nekim titulama, ono, opinion makeri, ne znam, znaš, tako ne. Da, da, to je pre influencera, sad bi smo bili influenceri, endorseri, šta god. Ali hoću da ti kažem, jednostavno, čak i tad napravljena kao kardinalna greška, jer kao, znaš, mi smo nacionalisti, kao po nekoj provenijenciji, šta god, i onda kao njegov burazer je logično bio u DSS-u, on je bio član G17, šta više ono, kandidat na Starom gradu, razumiješ, ili ne znam, na Dorčelu, ne mogu više ni da se setim, jer to je stvarno ono, znaš, kažem ti, ono, njegov brat, ono ima svoj život stariji, znaš, i sad kao treba da... A jesi li pokušao? Nije Feđa nikad rekao da je neko njegovom bratu ukrao ličnu kartu i učlanio ga u G17, njegov brat se učlanio u G17. Da, to zvuči poznato, da. Pa ne znam, da, sa krađom, da, odakle ti to, odakle ti to. A jesi li nekad pokušao, ili s obzirom da poznaješ dosta ljudi, dugo si na sceni, tebe znaju ljudi, cene, te poštuju, i ovi, ajde, takozvani liberali, te gotive, i ti imaš tu, sigurno sam, neke dobre prijatelje, si pokušao da saznaš zašto je nijedan... ono, pitaš nekog, čekaj, kako nas... No, pa ti si, da pokušam, ono, donosiš gledanost, imaš kritičko razmišljanje, ne vidim nijedan razlog da pa te ne pozove. Pa evo, rekao si ključnu reč, kritičko razmišljanje, treba da postoji privid kritičkog razmišljanja. Znači, ne sme da se kaže nešto, ne daj Bože, kao što nije apsolutno ukalupljeno u stvari, a to onda nije kritičko razmišljanje. Razumeš? Znači, treba nešto da bude što je potpunosti usmereno. Znači, ako sam ja za A, onda sam apsolutno i za B, i za C, i za D, jer to je nacionalista. A ako sam ja za D, onda sam ja za E, F, X, Y, jer to je kao liberal. Mislim, ja sam čovjek, ono, znaš, ja sam otac, ja sam zbunjen. Ja nisam... kako se zove, liberal, ili nisam čak ni nacionalista, iz razloga što me niko nije do kraja, gledao sam neke ljude za koje mogu da kažem da, ono, ako je to nacionalista što su oni, ja bi možda voleo da budem to, ali nisam dovoljno obrazovan. Razumeš? Znači, niko me nije naučio da budem nacionalista. Znači, možda bih pre voleo da budem nacionalista nego što bih voleo da budem ovo što se naziva kao liberal, a voleo bih da budem slobodan čovjek, pre svega, jer ovo što vidim što se naziva kao liberal mi deluje samo nevaspitano i neutemeljeno i neobrazovano, razumeš? A ovo što sam gledao, neke umne ljude koji su pričali o stvarima koji se meni više kao sviđaju, nekim, onako da kažem, nacionalnim stvarno, to mi se sviđa. I kao, znaš, opet, postoji čitav dijapazon tema na kojem se možda nisam dovoljno informisan, pa se zbog toga ne bih slagao s ovim ili s onim, ali... Ono što je meni, što moram stvarno primetim, znači, postoji određena doza emisije u kojoj se pozivaju ljudi, lupam, iz pozorišta da pričaju u pozorištu, iz ovog, u nekim konkretnim problemima. Ali najveći broj emisija u svim medijima, razumeš, i kao najveći broj članaka i svega što sam čitao, razumeš, ovde se ljudi svi zauzimaju poziciju nekih kao stručnjaka opšte prakse. I onda se od njih zahteva da su tom kao nekom domenu te opšte prakse opredele tamo levo ili desno.
šta si ti, brate? Ti si samo ono naš najobičniji neki ono kao laik, neki čovjek koji daje sebi preterano na težini. Ja se baš trudim ono u posljednje vreme da ne odlazim u to, razumeš? I samim tim možda bi moje odgovori bili previše apstraktni na neke teme, jer ne bih hteo da budem kao toliko onako kao decidan u nekim kao, znaš, izjavama za koje nisam do kraja informisan, razumeš? Stvar, znaš, ono, i onda, znaš, baš isto, eto, tu kad sam gostao kao kod Marka i Kulačinu emisiji, mislim, to isto bilo više na, stvarno, ono, kao prijateljsko osnovi, što oni igrom slučaja znaju da ja nisam taj neki kao problematični lik za kojim me ovi svi kao drže, da sam kao normalan tip, relativno kao, pa da ne pričam sad sebi nekim kao superlativima, kao da mogu da se našalim šta god i sve. Opet sam im lepo rekao, znači tad, čovječe, mi se celu emisiju bavimo, brate, nečeme protiv čega smo. Znaš, ja sam htio da, ne znam, predstavim album ili kao, znaš, nemam pojma, znaš. Gledao sam emisiju, ovaj, Dobar loš zao, koji si gostao kod Vidojkovića i Kulačina, a jel ti se čini nekako da ljudi, bez obzira što neko dođe, jeli, sa idejom i kad ima nešto da kaže pozitivno, da ljudi ipak žele da čuju, ne znam, o politici, o nekoj kritici, da toga nedostaje i onda da možda očekuju od nekog od koga realno da, ne bi ni trebalo. Da, očekuju da sad ja kao kažem neke stvari kao konkretne koje oni misle. Ako sam ja već rekao, razumeš, to što oni nisu možda slušali ovde kod vas emisiju ili onu, to sve ima na internetu, mislim, i da nema, glupe su stvari generalno, ali rekao sam ih, baš zato što sam hteo da se odredim po tim temama i zašto nisam hteo da budem neki sad kao ortak bez muda ili kako god, razumeš, ali, mislim, ja sam se trudio tamo da, bez obzira što je to, znaš, možda je mnogo pozvaniji bio posle toga kao Marko Jakšić da priča na tu temu, da čovjek dolazi iz te sredine. Ja sam tamo bio 3 dana posle 6 godina, ali sam ono, drago mi što sam uspeo da prenesem neke, u tom momentu čak relativno sveže impresije sa Kosova i Metohije. Znaš, eto, znači nešto konkretno i eto, na kraju smo pustili taj spot i to je to. Znači, što se mene tiče, ja sam mogao od svojih 20 nešto minuta da budem 3 do 5 minuta u toj emisiji, ali okej. Okay. I sad kao, stvarno ne hajem za komentare, jer ono, na YouTube-u može ga staviti kogod, pogotovo što stvarno to kad pogledaš ono što je neki neregistrovan kanal, nemam pojma, znači ne, čak ni tu nije sa imenom i prezimenom. Ali kako su čovjek. Komentari, da? Pa ne, bilo je brdo komentara kao šta, ovaj ortak, ono, ne ume da složi rečenicu, tuc muc, ne ume da, znaš, kao nije ništa konkretno rekao, isti je ko Vučić, on je za Vučića, kao, znaš, takve neke stvari. To je bukvalno kao, znaš, kao kad smo bili, ovaj, kod jedan put kad sam gostovao kod Olje Bećković, ja sam stvarno pokušavao neku svoju priču da ispričam, iz svog ugla. Znači, ljudi neće slušati u stvari iz ugla nekoga kao koga ko je tu pozvan, nego hoće da čuju kao žene, ono, znači, kao žene, ono, hoće da čuju svoje mišljenje dubljim glasom. Bukvalno to, hoće da čuju svoje mišljenje izgovoreno nekim kao sad javnim glasom. Šta sam ja poseban da ja sad treba ako... A jel te pogodi, izviniš, kao, jel te pogodi kad tako pročitaš neke komentari tog tipa, bez obzira što je neregistrovan, mi smo isto... Pa ne pogađa me na tom nivou, razumeš, da sam se ja uvredio kao, ja kao čovjek, kao, ko si ti sad, razumeš? Pogađa, stvarno me pogađa, znači kad ima brdo toga, znači da li su to plaćeni ljudi koji to rade sad, pa kao, znaš, kao ove, kao ribe što se javljaju na seks telefone, a ono, znaš, ne znam, ono, pere veš i kao, a da, srce, to mi radi, razumeš, znači, pa kao botovi, mislim, i to mi je onako kao gad, ako, brate, neko to stvarno radi, a, mislim, znaš, ako neko to radi lično, kao, svog, ono, znaš, kao, pa šta sad, kao, ako je njega stvarno pogodilo, a ja vidim da ljude, ono, znaš, kao, na ulici pogađaju razne stvari, razumeš, znači, to me pogađa. Pogađa me što je napravljena takva atmosfera, razumeš, znači, to me pogađa što sad kao ovde imaš kao jednog intelektualca, kao recimo gospodina Bokana, koji priča sad o nečemu ozbiljnom i onda kaže, svestan je on toga, nekome će smetati moj glas, nekome će smetati moj stav, nekome ću smetati ja kao
kao medije. Ali smetno mi što je napravljena ta atmosfera. Ne smetam li da li mene neko lično uvredio i rekao sam narkoman, da sam kao, znaš, ja znam da to nije, razumeš, znaš, ono... A kako si znam smršao? Da nikad nije bilo. Pa kako si smršao? Pod heroinu, bre. Ali to nije droga. A mislim, ako heroin droga, ja sam narkoman. Mislim, razumeš, evo, ja sam sad našalio, pola ljudi neće shvatiti šalu, razumeš, ali hoću ti... A kažem... da li treba uopšte neko da brine poput tebe sad kako će ljudi shvatiti? Pa ne treba uošte. I da ti sad ugađaš... Ne, apsolutno ne treba. Ja sam imao juče situaciju da ono, radim s vremena vreme kao kasirka u svojoj radnji i kak se zove i ulazi mi drugar iz kraja i kaže, e, pratim te na Facebooku, e, super si napisao, ne znam šta, ono, pre neki dan. Znaš, ali to nije kao sad napisano prostim jezikom, ne može svako skapi, rekao. Te vrat, to sam ja i ne treba svako skapi. Pa misliš, rekao, znam. Razumeš? Znam. Neko i treba pogrešno skapi. Apsolutno. Pomenuo si, evo da malo ubrzamo, imam gomilu pitanja, ovo, iako nismo ubacili pitanja publike ovog puta. Pomenuo si Utisak nedelje 2010. godine, to je jedini put da si gostao tu, ali ja mislim da ljudi danas pojedini pogledaju tu emisiju i bio i događaj takav zaista koji obeležuje. Ja sam sinoć gledao emisiju, jel, spremajući se za ovu emisiju, ono, premotavao tvoje delo. Vidio gde sam ja završio, gde Sergije, čovječe. Razgovarat ćemo o tom. Bio je, samo da podsjetimo gledalce, dakle, tad, to je 2010. Bili su s tobom u studiju, jeli, Sergej Trifunović, normalno Olja Bećković, Sergej Trifunović, profesor, kako se zove, beše doktor, imam ovde zapisano, sad zaboravi, psihijatar, jel tako? Jeste, psihoterapeut. Da. Zapisao sam ovde, Milivojević, da, evo ga, Milivojević. Sarađivali smo sa njim, čak posle još jednom on nas je pozvao, to sam ti možda i pričao. Na tribinama. Da, to je bila jedna od bizarnijih tribina. Mi ovako okruženi psiholozima. I bio je, dakle, Filipović, ti, Milićević i gospodin, koji je još bio? Vaša četvorica zapravo, tako? Filipović, Sergej, ti, Milićević. Gospodin Sergej, bio gospodin psiholog, bio gospodin Škabo i bio onaj režiser. Stevan Filipović, da, koji radi u Šišaj. E sad, gospodin. Da, gospodin Filipović. Kako gledaš sad s ove distance na to? Pa nisam gledao tu emisiju više nikad, razumeš? Ono, naši kao... Znaš, mene je nešto povuklo da se ja tad nešto oglasim. Završio sam tu gde sam završio. To me je dovelo, posle gde me je dovelo u životu, ja sam i dobre i loše stvari koje su proistekle iz toga, ne odbacujem. Mislim, meni je drago da sam bio u vojsci, drago mi da sam bio u toj emisiji, drago mi je da sam bio... Sve što sam prošao u životu, znaš, ništa nisam nikom, mislim da nisam ono naudio, razumeš, barem ne mnogo. Barem ne više nego sebi, razumeš, znaš. Tako da ono... Bilo mi je zanimljivo tada da budem tu, znaš, i onako, dosta sam se branio, dosta sam bio ja, ono... Ti si bio ovaj što podržava, ove šoviniste, ove što razbije. Da, gledaj, recimo, ta emisija ti je isto primjer toga, znači, posle emisije pola ljudi je bilo u fazonu, Rike Škabo na 92-ci branio pedere, druga polovina bila, ako još jednom pomene dete u kontekstu toga kao da mu smeta, ne znam, ovo kao, pa kao ubiću ga, znaš, nešto u tom fazonu, a recimo predsednik me nazvao telefon, znači, brate. Ali nije bio tad predsednik. Pa nije bio predsednik čak ni svoje stranke, brate. A svi su napredovali iz te emisije, i Stevan Filipović, i Sergej, i Aleksandar Vučić, jedino ja i Olja Bećković. Ti i Olja ste... Mi smo zglajznuli. Da, ono, to je čuveno, pričao si već kad te zvao predsednik. Pa nije, čak opet sam sad u pesmi, kao samo kratko, kao kad me Vučić zvao. Dovi, ženja, čao. Da. I šta je rekao, ovi izdajnici, šta priča? Pa je, rekao izdajnici. Ti si u šoku bio, da, to si pričao, to je jako interesantno. Ne znam kako može pogledati premijerku sad oči posle toga. A čekaj, posle te reakcije i Vučića i to, niko te više nije zvao. S Tomom Nikolić nikad nisi imao neki kontakt. Nisam. I to? Nisam, pričao sam sa Đukom i tako, s par nekih ljudi, mislim, ono... Znaš, mislim, to je bila stranka tad u nastajanju, verovatno su im trebali, ono... Sveži nacionalni. Jer su pokušali da te vrbuju. Jes, zvali su me neke mitinge, stvarno. Mislim, ono, znaš, najuljudnije sam ih odbio. I onda posle da bi to zacementirao, pišao sam o tome u novinama. A reci mi, jel ti se činilo u tom trenutku zaista SNS, to je ta priča? Nije, nikad mi se činilo, nije. Ono, bit će pravo pozitivno. Od kad imam, recimo, 20-ak godina, u stvari, od kad sam počeo aktivno da pričam sa svojim prijateljima iz Beogradskog sindikata. Znači, ali ja moram stvarno priznam da do neke, već kad sam imao i pravo glas i to, bio sam ovako
mislim, meni dan danas ono, naš Feđa ili tako neko ko ima više informacija, ne, ono, kad mi ispriča neke informacije, ne da mi on sad kaže kao, e, moraš ovako da misliš. Stavim mi kao, da bre, razumeš, znači, i dalje sam onako ja naivan čovjek, znaš. Ali sam bar s te strane odgovoran da neću ja sad kao da, neću, nikad u životu nisam kao potpisao nešto za nekog ili to, da ti pričam, znači, nijedna mi se stranka nikad nije učinila, ono, kad bi se nešto... Bi mi I, pa se nije baš ni učinila, ono, kao, e, vidi, ovi možda imaju dobar, pa, mislim, malo mi je teško, poverujem, ne kažem da nije tako. Ozbiljno ti kažem, majke mi, znači, evo ti kažem ti, ono, recimo, konkretno oko te porodične šetnje, kad smo imali kao kontakata sa Dverima, koji tad nisu bili politička strana, da, da, da. Znači, kontakat u smislu, ono, ljudskih, evo, ko sad kao ti ja pričam, normalno, razumeš, znači, oni su se, ljudi u jednom momentu kao malte ne gledali da neće postati stranka i ne znam šta, razumeš, znači, nikad mi, stvarno, niko ko je već bio stranka nije mi se učinilo kao, ne kažem kao, nema tu sad, ne znam, intelektualnih, ljudskih, ovakvih, nekih, ono, kao kvaliteta, nego ti ja pričam, kao ja, kao čovjek, ne sad kao nešto posebno, nego ja kao, ne kažem da nikad nisam glasao ni za koga. Da, da, jasno, pravim razlog. To je uvek bio kompromis sam sa sobom, razumeš? Znači, nikad nisam ono, mi sad pričamo o nečemu kao, pitao si me našo, ja sam malte ne shvatio pitanje kao da li bih ja sad kao javno ili tajno ili ne znam kako zalego da pomognem nekom. Nije mi se to desilo u životu, otkad smatram sebe relativno pismenim po tom pitanju. I dalje mislim da sam naivan. Razumiješ? Video sam pre neki dan, čini mi se, ili možda ima mesec dana, status Miroslava Parovića na Facebooku, gde je rekao, čini mi se, Feđi upućiva kao, evo, zahvaljujem se Feđi sada što je odbio da uđe u Treću Srbiju kad smo ga molili, eto, ispostavilo se to kao dobar potez. Kad smo žele, koliko ste imali takvih molbi ili onako da su vas ljudi ubeđivali, ajte kod nas? Pa Feđa je sigurno ima mnogo više nego ja, pogotovo eksplicitnih, jer je jednostavno takav čovjek, ono, dosta je eksplicitniji od mene i kao i po tom pitanju informisaniji, i sama priroda njegovog posla je takva da je ono više u kontaktu sa tim ljudima. Ja nisam, mislim, meni ja može sad zove stranku kao reper neki mladi, razumeš, znači, kada, znaš, sad ono, u jednom momentu sam bio više onako prisutan ja javno, pa su onda me više tako, znaš, ono, kapira su mene više tretirali tako kao neku budalu, ono, kao popularnu, kao, ajde da probamo nešto, pa kao da mi baci neki kompliment, kao da mi laskaju, pa da mi kako ću da reagujem na to, ali mislim, stvarno, znaš, kao ko se o mleko opeče, taj jogurt duva, znaš, ja te 2010. ako nešto nisam naučio iz tog iskustva tad, znaš, onda sledeći put sam baš mnogo glup, razumeš? Dobro, evo da se vratimo na 2010. i taj utisak nedelje, odnosno da to povežemo sa sledećim pitanjem. Olja se vraća sad na 1. aprila na Top kanal, vraća se utisak nedelje. Šta misliš o tome? Pa, svidjeli su mi se, kad se zove Žigusan i u reketu. Na tom kanalu, sad su na prvom. Pa ne, i onda sam na tom Žigusan i u reketu vidio, brate, sve ono, logo je koje sam video i mislim sve mi je jasno, ono, znaš, kao pravi se jedna, to je legitimna stvar, znači pravi, mislim... Šta se pravi, reci? Pa pravi se jedna, da kažem, onako kao medijski neki kao, skupljaju se ljudi koji, ono, znaš, ne možeš kažeti da, brate, sad kao, ne znam, Dragan Brijelogilović loše radi svoj posao, ne znam, čak ono, znaš, Ivan Ivanović, šta god, znaš, ono, koji su jasno žrtve s neke strane, ne kažem za Dragana Brijelogilovića, ne znam da li on baš žrtva režima, ali i on nešto u posljednje vreme kao, ono, generalno izražavao neku kao nezadovoljstvo, ali, kažem, ono, vidim da tu su i United Media i Direct Media, znači, svako zna, ono, ko stoji iza tih firmi, mislim, ja ne pričam to sa kao Aleksandar Vučić, kao nešto su kao Dragan Šolak i kao Dragan Đilas, jesu, ali, mislim, legitimna stvar, pravi se jedno, brate, ono, kao konglomerat da udari na ovaj konglomerat. Znaš, sad, ono... Pa li te to raduje? Ja ne vidim, pa mislim... Raduje, mislim, možda je malo... Meni je, ono, se mnogo više sviđa situacija gde se neka... dva, ne znam kako to da nazovem, titana, mislim, ne kao pozitivnom smislu, nego samo u smislu veličine,
da, da se sukobljavaju, nego da samo ima jedan koji nas gazi ovako ko mravi. Mislim, da li misliš da će... Tako da mi ono, neke strane me raduje, ali brate, mislim, to me kao raduje me, ne raduje me ni na nivou kao lepog dana, nego kao eto, znaš, ono, ne padaju baš sekire s neba, znaš, ono, ne. Dobro, a sviđa mi se žigusanje u reketu i kao, molio bi ako može na moju adresu se pusti i ostavi 25. epizoda za džanu. Meni su žigusan isto vrh, zaista. Da, jeste, da. Da. Ma, e, popustili su oko 17. 18. epizode, malo je to popustilo, ali, znaš, imalo je, brate, svaka epizoda, ja ne znam da li postoji neka naša reč za kao cliffhanger, znaš, sigurno ima, ali evo, ja sam... I ja sam ono dete, ovaj, dete crnačko, pa kažem cliffhanger. Znači, prvih nekoliko tih ono 15-ak epizoda je baš visilo ono... Ko zna, možda te pozovu da budeš specijalni gost u nekoj... Ovdje. E, znam da igram basket, sa nekim od njih sam učestvovao... Ljudi, evo reklama, mi ovde reklamiramo žigosanje u reketu, da, ni dinara. Da, napravit ću dreadove za ako treba, znači to je sad aktuelno, samo neću se tetoviram. Dobro, imaju one fake da urade. A reci mi ovaj, sad da se vratimo na ovaj ucegne, da li misliš da, recimo, da ćete sad Olja zvati, ovaj, i hoću da te pitam, kako misliš da će izgledati emisija Sad utiska nedelje, da će uopšte Vučić moći da gostuje, mislim da će hteti da gostuje takvu emisiju, da će neko od naprednjaka hteti, da će imati taj uticaj i moć kako je imala 2010. i nakon toga i pre toga. Bilo bi strava kad bi bilo, ali, ali mislim, vidiš da neće. Znači, on čovjek koji je ono kad je došao na vlast, pojavio se na jednom intervjuu, brate, kod nekog kao neprijateljskog novinara, ako to što treba da postoji. Da, misliš, pojavio se na par, pa da, u stvari bio je i kod ovog dečka ono iz Birna i to ne znam, mislim, bio je na par, ali to su sve bile, da, ali kri, dobro, nebitno, mislim, nije nebitno, izvinjavam se, nego nis, ono, pa dobro, slično ali, su. Ali to, mislim, nisam stvarno imao nikakvu lošu nameru, nego, znači, to je da sam ja video i to je bilo u kontrolisanim uslovima, on, bez sučeljavanja mišljenja i kad je i novinar pokušavao da je sučeljava mišljenja, bio nepristojan i agresivan. Mislim, razumeš, po nekim ono mojim ovaj, kao kriterijima, možda sam ja mnogo fini. Ovaj, ali neće imati emisija težinu ako ne bude opet bilo šareno, kao što je bilo stvarno. Znaš. I sad kažemo ono, vidit ćemo. Ne, sad sudimo o emisiji koja se nije ni desila. Ja sam samo onako kao, nisam kao sudio, nego donosio neko svoje mišljenje o celom tom projektu. Da, naravno. Ovaj, kaj se zove, znaš, jasno je šta se dešava, mislim, jasno... Šta si mi rekao, šta misliš, da li očekuješ poziv, da će te pozvati, recimo, u nekoj od budućih emisija? Ako budem pravio skandale, ko će, ali ja, mislim, nisam više u tom fazonu. Znaš, kao, neće me sigurno pozvati da pričam o tome kako sam se setio da napravim USB ili, ne znam, razumeš, znači, niti će me pozvati ovako da pričam neke opšte teme, ako budem, mislim, ja sam i tad pozvan u jeku nečega što se zapravo može okarakterisati kao skandal. Neće me sigurno, mislim, možda bi, verujem da bi me pozvala, recimo, ili nas pozvala na temu, recimo, pesme Dogodine u Prizrenu i cenzure koja se desila oko toga i kao kontraverze koja je nastala kao spin da nešto što jeste cenzura nije cenzura. Razumeš? Znači, ti dan danas imaš kao ograničenje pristupa toj pesmi. Da, jasno, mi razgovarali smo i s Feđom, ali pitaću pa, tebe. Da, ne, za jedan deo. Ne, nego ti kažem, to je kao neka, neš, kao ono, mislim da bi pozvala, neš, kao da, kad budemo neka kao relevantna tema, neš, pa kao, što, kao što i inače, mislim, ta, tako da ne vidim zašto ne bi, neš, mislim, ne vidim zašto se ne bismo odazvali na gostovanje u njenoj emisiji, sa njom, s njenim ocom, razumeš, ocem, i mu, neš, kao, potpuno jedan ono, normalan odnos, ono, znaš, susretali smo se, znaš, sa njom smo sarađivali i van te emisije, ono, i na spotu i bili smo, ono, bili su pre toga i što ljudi, mislim, ono, znaš, tako da nije, ono, nemamo mi nikakav, kao, sad, kao da ja delim, mislim, ko sam možda, da, ja da imam kao neku težinu, kao, da ja kao delim nešto televizije ili novinare na ove ili one, ja samo konstatujem ono što se dešava. Ja nemam nikakvu moć, razumeš, znači ono... Kako je nastao onaj genijalan spot, zaista, ono, poroci Beograda sa utiskom, da je napravi malu digresiju? Pa to je Đoletova ideja, znaš, i ono, mislim... Kako ste kontaktirali, koje godine to beše bilo? Pa to je bila 2006. Ja mislim, nazvali na normalni, mislim, Olje Bećko živi u kraju, i, ovaj, mislim da, ne mogu se setim, mi smo bili kod nje u onoj emisiji sa Koštunicom,
I tu nam je negde bila generalno ostala, nije to jedan jedin u stvari, sad se setio, imam još legendarnije gostovanje kod Golje Bečković sa ono sa predsedničkim kandidat, mislim, ne ja, Feđa, Đole i ja, znači, i Vojislav Koštunica. Ja to nisam gledao, recimo, pa nisam. To, pa, mislim, to nema šta da se gleda, pa mi, možda i nema. I da, i bio je Šaper koji nije bio gost, on je bio domaćin. I onda, ono momente kada mu je kao diskusija kretala u nekom kao lošem smeru, on je nešto tu smeravao. I nešto, mi smo bili slepi, naš, čak nešto izvezali se s Oljom posle na tu temu. I generalno, naš, kao, ne kažem da nam je ostalo sad kao dužno, nego kao naš normalan odnos smo već tada ustvarili sa njom. Znaš, nije ona, ona je normalan čovjek, nije sad neki ono, kao ja sam zvezda s TV ekrana, kao, znaš, ono, da ne ja navodim sad kao primer, ali i uvijek se zove, i onda naš Đole na normalni zvao, ono, kao super, hoću, kao što da ne. Mislim, i Brankica je pristala, samo, znači, kod nje nismo, ovaj, nije se Feđa snimao, stvarno, nego je kao, ja mislim, se snimio u toj, kao nekoj, jel, emisija sa njena nema neku kao baš scenografiju, snimio se u nekoj sličnoj kao scenografiji, a ona nam je dala svoje neke snimke, znači, pa ste ju montirali. I Brankica se pojavlja, da, jer to je kao, znaš, cela priča je dobila na taj način format koji je bio potreban da se ta pesma isprati, na pravi način se vidi da je to jedna karikatura, jel, kao i većina, i jedna, znači, samim tim, kao i svaka karikatura, nešto što izvrgava neku pojavu u kritici i ruglu, razumiješ, jer ti si imao pojavu da ljudi kao bukvalno ili kao glorifikaciju shvataju pesmu Jao Vera i tu pesmu i kao, čak i kasnije Svedok saradnik koji smo napisali kao, što je ono, ovaj, potpuno otporno na idiotska tumačenja, ispostavilo se da nije, da smo potpuno pocenjali ono Einsteinovu izjavu da su dve stvari na svetu ovaj, beskonačne, kosmos i ljudska glupost, da. A za kosmos nisam baš siguran, to je rekao jedan od najpametnijih ljudi svih vremena. Nešto tako da... Ali su bile one zadovoljne? Ko smo mi da, znaš, kao pokušavamo, mi smo kao pokušali to da opovrgnemo, ali... Da, bile su, da, bilo je svima, vidi, to je neko mnogo... Odličan je ovaj... Vidi, to je neko mnogo... I onaj deo kad kaže, nije tata krao. Kad... Sad ću da zvučim kao... Da, to je spontano, Feđa rekao, naravno. To je toliko da, dobro da, leglo da, u to. Odlično, čike s televizije, kao su ogive sestričine, inače naši, kao baš... Ali vidi, ovaj, sad sam te ti kažem, to je bilo toliko jedno nekako... naivnije i ljudskije vreme, kao da je bilo pre 30 godina, a bilo je pre 13 godina. Razumeš? Znači, od 2008. Ja znam tačku u vremenu od koje ovo društvo iz jedne, bukvalno, ok, kao prva neke kao euforije koja je trajala kratko, pa su odmah krenule one problemi, one crvene beretke, ovo, ono, da, razumeš, ubistvo, i sve, ali i dalje je to bilo, znaš, i dalje je to bilo kao sad je demokratija, sad je bolje, znaš, da li su se slivale pare te iz Evropske unije, da li je neko upoznani toga nešto i dalje kao obećavao, pričam, mislim, dosta je bilo naivnije vreme, razumeš? Znači, dobro, služaj. I onda 2008. kao kreće ta seka, ili ti svetska ekonomska kriza, i kao odjednom mi postajemo nacionalisti, ovi postaju ovo, ovo postaje ono, neka podela se produbljava, sve se ono, znaš, kao... Samo je bilo dovoljno se malo zavrnu slavine. I ono sve što si usmeravan tih, ono, 8-10 godina, po samom tom automatizmu kreće, brate. Znači, ja mislim da ti sad imaš situaciju sigurno da su ovu zemlju mnogo manje donacija sliva ove, koje se zove na te neke kao nevladine organizacije i ne znam to, a da oni verovatno mnogo revnosnije, kao što se vidi, sprovode neke stvari. Jer, brate, kodiran si, usmeravan si, razumeš da budeš ovo ili ono. I tu ću se vratiti ono što sam rekao, ja zato shvatam kao kompliment što neće me zove i ovaj i onaj, jer očigledno da nisam baš do kraja uspeo da budem, znaš, da sam neki, ono, broken code, verate, da sam neki, ono, da. Sjebani lik, ono, u Matrixu, ne, mislim, ono, to mi se, ono, lično čini tako, znaš, i ovaj, jer, pazi, imaš ti situaciju gde sad postaje ovde kao, kod vas može se dođe da se priča, ovaj, bez cenzure, i nemontirano, i to, i, kažem, gledam i pametni ljude, i ljudi koji imaju šta da kažu, i ljudi koji su i pročitali, i proživeli, i delima svojim ispratili ovaj, kako se zove, svoje reči, koje vam se na tome zahvaljuju. A opet, kažem, ono, imaš, mislim, pričali smo baš o pesmi kao Mortal Kombat i to, znaš, imaš, brate, brdo ljudi koji će kao
ne mislim konkretno Mortal Kombat, meni se njihova pesma baš sviđa. Super je, vrate, što postoje ono, znaš, kao takve pesme i što postoje takve pitanje. Znaš, nemaš brdo ljudi koji dođu pričaju sad kao usred svega toga kao, po ne znam, o ravnoj zemlji ili tako nešto. I onda ti na jednog, ne znam, Dragoslava Bokana ili profesora Lompara ili to nalepiš kao, znaš, neku priču sa ravnom zemljom i malo kao diskredituješ kanal, razumeš, znaš, ono, to mi je, znaš, to su ove stvari isto kojim treba nekako razmišljati, znaš, možda predlog za vas da napravite neke razvojene vrste, znaš, kao možda ovde bude crveno, znaš, kao boja ovde plava, znaš, predlagali nešto. Su nam to. Ne, da, zato što kad se zove stvarno kod vas mogu se čuju neke stvari koje ne, znaš, ne mogu se čuju ni kod ovih, ni kod onih, koje kad bi zamenile, ja sam baš nešto skoro pričao s drugarima, kad bi neke te stvari zamenile ono što mi svaki dan slušamo sa govornica, ove neke dramatike i to, i koje prave jednu atmosferu u društvu, kad bi neki pametni ljudi, argumentovani ljudi, ljudi od dela, ne samo od reči, razumeš, ljudi sa idejama, konstruktivnim, razumeš, znači dobili toliko prostora. Možda i ne valja da dobiju toliko prostora. Da, ima i ta, da. Možda i ne valja, ali malo više, razumeš, znaš. Mislim da bi se malo promenila atmosfera u društvu, razumeš, znaš, da ono, 100 puta smo navodili onaj primjer, znaš, kao kad je umro patrijarh Pavle, ali dobar je primjer, znaš, jer kao tad su svi, ono, izvadili iz svih nekih, kao, rezervoara svojih i trezora neke dostojne emisije, neke emisije koje se nisu bavile jeftinim pričama i jeftinim stvarima, jer je bila trodnevna žalost i nije, i tad su još uvek držali ljudi do toga kao da bude nešto prikladno, znaš, kao u etru, a ne da kažeš kao, ne, dobro, ovo je sad kao plaćeni kanal, pa šta sad, pa šta god, kao, znaš, ili ovo su moje privatne novine, pa šta god, ne, nego su svi kao pokušali da budu dostojanstveni i prikladni. Osetila se pre promjena ono, atmosfere, razumeš? Znači, bukvalno se osetila neserendom, tako je bilo, razumeš? Jasno, pa dobro, evo, pitamo ti, je li imaš iskustva? Znači, rekli smo, 2008. je bila neka vrsta preseka posle seke. Čini mi se, stvarno, i da. I bar je taj tvoj utisak. Da. Od 2008. do danas, evo, to je negde 11 godina, 2010. se desila ova emisija. Htio sam da te pitam šta... Pazi, 2008. se dešavaju razne stvari. Naravno, znači, mislim, protesti, proglašenje nezavisnosti, sve odjednom. Kulminiralo je sve odjednom, novi izbori. I odjednom, razumeš, to postaje kao, znaš, ovi su sad, odjednom postaje dublja ta podela između DS-a i DS-a, koja je bila, razumeš, ono, podela, mislim, postaje, odjednom postaje ti si ovaj ili si ovaj, nema više... Da, ja sam neku. Čovjek, znaš, i kao ako kažeš nešto treći put, ti si nacista, to je treći put, kao, je, bio je jednom treći put, kao, to je bio nacionalsocijalizam, kao, znaš, to je bio treći put, kao, znaš, nema kao treći put nekog čoveka ili kao, ili ne daj Bože da kažeš kao, čekaj, a šta bi, znaš, da neku priču kao, a šta je sa Srbijom, šta je sa srpstvom, šta je sa, kao, šta se s time desilo, sa srpskom državom, kao, znaš, ono, što je to postalo da. Zabranjeno. Bukvalno. Rovovi su se stvorili, ali evo, moramo malo samo ubrzati škabu da bi sve stigli. Gostovao si, rekli smo, 2010. tad sa Sergejem, to koliko se on promenio, recimo, sim si dobar, bar se tako... Nisam, ja ne blenim sad sa Sergejem Trifunovićem, ono, znaš, tad sam se još ono više... Pa ljudi pričaju, kaže, Škabo i Sergej su odlični drugari, ovo ono... Pa nije, dobro je kad se vidimo, podrimo se, mislim ga vidio 100 godina, zašto ja ne izlazim u grad, mislim, vidi Jairona više nego me, može Jairona pitaš, ono, znaš, oni sad... Dobro, evo da te pitam... DJ, Sergej DJ je, bote. Da, on je između ostalog DJ, kako se čini način njegove političke borbe, to si gledao, ne moraš da pričaš s njim, nego ovako kao gledalac, zaboravi sad da ste okej. Pa konzistentno mi sa njegovom ličnosti koliko ga znam, razumeš, znači ono, onako kao direktno to, mislim, on je na kraju krajeva čovjek glumac, znači ja mislim ovo kao uloga njegovog života. Mislim, razumeš, bukvalno ja kad sam ga gledao sad u Novom Sadu, ja sam zezo, rekao, on se zatvorio 2 dana, ono, na gajbu i gledao Crnog bombardera, znaš, kao, i roka ga, vrate, ono, znaš. Ali čekaj, jel ti to izgleda, ajde sad šal na stranu, mislim, jel ti to izgleda kao jedan, kako kažem, nešto u što građani treba da glasaju, da poklone svoje poverenje, ili ti to izgleda ovako kao jedna, da kažem, uloga koja će da traje, jeli, u skladu sa Sergejim raspoloženjima, da će digne ruke i da se... Ne vjerujem, mislim da je iskreno on u tom. Znaš, mislim da on iskreno se tako mi deluje. Znači, on mi deluje, mislim, on je dobar glumac, razumeš? Znači, sad, nevjerujem, kad sam mislio uloga njegovog života, nisam mislio da on sad glumi da je kao protiv Vučića, nego mislim da se ono bacio skroz u to i deluje mi, on mi deluje kao iskreno tome što radi. Sad, kao, da li će to da bude dobro ili loše i to, ko sam ja
da iz ove stolice sudimo nekom na kraju kraja koji je izašao na ulicu, uzeo mikrofon imenom i prezimenom, stao pred ljude. Znaš, mislim, stvarno, ko sam ja da o tome sudim? Ja se zezam sa time i to sam se kod Marka isto sprdao, jer u toj emisiji je on meni rekao, ne mogu setim da mi je rekao u emisiji, ili jer postane. Mi je rekao van emisije, ovako, kad se ono isključe kamera, tu ima ono pauza za reklame i ne znam to. Mm-hmm. Ali ovako, kao drugar, mislim, ne sad kao nešto da me ono, znaš, mislim, dok je, kao Stevan Filipović imao jedan pripremljen animozitet prema meni, ja ne znam čoveka. Nažalost, nisam tad pogledao na njegov krš od filma, razumeš, jel bi ga ono, rasturio bi ga tu, razumeš, ono. Znaš, ali kažem, on, to su mi svi rekli, kao si gledao, kao, pa vidi se, kao da li si gledao, kao, znači, pa kao. Znači, sam gledao kao Šetanovog ratnika i gledao sam ga kroz to, kao je, kao to sprdio, sad mislim da on vjerojatno i taj film bukvalno pravio, da nije bio sprdanje, ali i ovaj... Radio, jesi mu gledao ovaj film pored mene, sad pravimo digresiju, ali vratit ćemo se na Sergeja i na to. Radio je film i pored mene, da se zove, ono je učionici sa džacima. Pa čekaj. Ne. Pa ti konstantno ne gledaš njegov. Pa ne, vidi. Hteo sam da ne kažem sledeću rečenicu, ali ću da je kažem. Izvoli, zato što je to moje mišljenje. Naravno. Znači, ono, nisam gledao film i ne mogu sudim u filmu uopšte. Ali ne želim da gledam film koga autor okarakteriše kao film u kome su se prvi put dva muškarca poljubila. Ja nemam ništa protiv filmova u kojem se dva muškarca poljube. Gledao sam neke filmove, recimo Crying Game, ne znam ovo, ono, koji su mi super filmovi u kojima su se dva muškarca poljubila. Nemam nikakav odnos, razumeš, ono, prema tome da li je to dobar ili loš film zbog toga što se... Brate, ti si svoje delo na koje si potrošio ne znam koliko vremena okarakterisao tako, jer to je za tebe kao neka borba. A znaš da si preko toga sigurno dobio brdo podrške i brdo para. Znači, to je stvarno jadno i ne bih više pričao o tome. Dobro, znači, dobro, mislim, ja... ono, jer će ispasti da ja kao komentarišem, znači, čovjek koji je, brate, kad god se pojavio u medijima, da sam ja video, pojavio se kroz kao neke komentare, kako god je neko komentarisao, Beogradski sindikat negativno zvali su njega ili druge neke, još uvijek da ih ne pominjem. Sad. Da, mislim, da. Znači, to... pitao si me za njega, smo bili u toj emisiji. Ali, kažem, Sergej mi je, brate, rekao kao, Škaboj, ti spremaš za neku kampanju. Kao, ti spremaš za politiku, iako, prođeče, kao, znaš me, ne, kao, ono, istri posao. Ja mislim da sam ja tad pogrešio. Mislim, ono... Što si gostovao? Pa ne što sam gostovao, nego što sam suošte aktivirao na tu temu. Mislim da na kraju, mislim, ja sam hteo da se aktiviram i da kažem kako je to pogrešna tema. I to je ono što je Olja sve vreme u toj emisiji iz mene pokušavala isto da izvuče na najbolji način zbog svog sina. Koji je u tom momentu navijaš Partizana, a loži se Luka, na ovo. Da, loži se na ovo. I htjela kaže, evo, vidiš ovaj čovek koga ti slušaš, koga ono misli da ne treba. I, to su neki ljudi shvatili. Mislim, ne tu njenu priču, nego su shvatili moju priču. Sam bio stvarno, ljudi, samo nemoj, ono, ja sam izašao na porodičnu šetnju da vam kažem, nemojte sutra da izlazite na gej paradu, ili ako izađete, budite mirni, nemojte praviti nikakva sranja, jer je to napravljeno da vi budete izvučeni iz svojih rupa, da se vidi ko je ko, da se vidi ko je agresivan, ko ima energiju, želju, nešto da radi, a pogrešna je tema. Znači, nije to tema, ajde ono što uradiš nešto za ljude na Kosovo i Metohiji, ajde ovo, ajde ono, znači, pusti, brate. Znači, da, kao, jao, grad je vaš, naš, neka, evo, vaš je grad, nema problema, razumeš, znaš, da li mi rešavamo neke stvarne probleme. Pitaću... Ja sam pokušao to da kažem, ali bolje da nisam ništa, jel ono, posle su me zvali u neke dokumentarce, vamo tamo, tad sam se već bio pametio, rekao sam, ljudi, znači, moje najpametnijšom govorim na ovu temu je kao, ja sam rekao što sam rekao, shvatio ko je shvatio, pričao sam ti to već, znači, ljudi na ulicu su mi prilazili u godinama koje su sledali. Hvala ti što si rekao to što si rekao, nisam sutra izašao, ili što te nisam poslušao, bio sam tri nedelje u Padinjaku, ili razumeš, znači što ću ti kažem? Gde su sad ti ljudi? Jedni, drugi i treći. Nigde, to je glupa tema bila, razumeš, znači i na kraju krajeva sad imamo dva prajda i šta nam fali? Mislim, jel nam to problem neki?
pitaću za to kasnije, ali samo da se vratim ovo za Sergeja i to još jedno pitanje, ne bi sada da njega komentarišemo celu emisiju, da. Ali me interesuje s obzirom je li da posmatraš stvari, događanja, da je to ovako tema u javnosti, naravno što posle ovih njegovih burnih nastupa, da li ti se čini, znači ne pokušavam ništa o tebe da izvučem, mogu te čisto pitanje, ali postoji to u javnosti, neki kažu recimo da su njegovi nastupi malo previše agresivni, vulgarni, imao je one izjave na Twitteru i tako dalje, sad mi njega komentarišemo sad kao političkog subjekta. Predsednik pokreta slobodnih građana. Da. Kako ti to izgleda? Da li ti to stoji? Da li ti to na mesto ili misliš da treba? Meni deluje da je to sve, to je sad moje mišljenje. Dobro. Znači, meni deluje da je to možda pametan potez nekih drugih ljudi, jer tu je to, on nije sam. Tu je koalicija ljudi koji u stvari stoji iza tih protesta. I za protest u stvari stoji opozicija. Znači, SZS misliš? Pa mislim, šta god. Ne znam kako se to sad, da, se to sad tako zove. Ne, u smislu da nekog ne podaštavam, nego ne znam kako će, šta će sutra to da bude i ne znam kako se sad zove, jer nije stalo kao baš na čelu protest, i reklo, ovo su protesti ko organizuje ABC, da je, razumeš? Ali, to svi znam, mislim, razumeš? I to čak i nije neki problem, već je problem što kao, zašto sad to nije baš kao javno, mislim, meni, ali u nekom ni to nije problem, nema veze, razumeš. I sad, imaš Sergeja, čiji je to inače bio manir komuniciranja, i koji to iskreno radi, ja ti kažem, ja verujem da on to iskreno radi, kažem, uloga njegovog života, ne mislim kao sad čovjek se spremao za tu ulogu, nego čovjek najbolje glumi kad treba da igra samog sebe, znači kad je kompatibilan sa tom ulogom, kad ne trebaš mnogo da se meni, tako mi se čini, razumeš, ja nemam ništa protiv tih njegovih, ono, mislim, ispada, ja mislim da je neko rekao, ovaj je dobar za to, razumeš, ajmo sad njega i, znaš, kao, zamisli Dragana Đilasa da to radi. Bilo bi neprikladno i bilo bi sačekano potpuno na nož, ono, od strane svih medija, tablida, ovih, onih. A kako, brate, jednog, mislim, ne sad, kada ovo što ću da kažem, sad je u suštini za Sergeja treba da shvati kao kompliment, ili bilo ko takav, jer i moja neka uloga je takva, ja sam dvorska luda, mislim, ne u smislu kao da sam ono budala koja se samo šali, nego kao, ko sam ja? Pa onda samim tim možeš svašta da kažeš. Znači, evo ti ga neko ko može svašta da kaže. Znači, i da se vratimo na ono mišljenje svih koji žele da čuju samo drugim glasom. Ja mislim da dosta ljudi misli u Nenadu Čanku ono što je rekao Sergej Trifunović. Mnogi ljudi ne bi smeli to da kažu. Za mnogi ljudi je bilo neprikladno kažu. Ja to kažem, ja bio obešen. Brate, to je taj Sergej Trifunović, brate. On je rekao pišanje po grobovima. On kad kaže, pa sraćemo vam po grobovima, to više nije ni skandal. A ta retorika takva je možda čak i svrsishodna u atmosferi koja se napravila. Jer ja dođem i kažem, budem, brate, previše abstraktan. Ovaj dođe i kaže, bude previše umiven. Ovaj bude, pa kao je naš, previše pametan. Evo vam ovo, razumeš? I sad da se vratimo na N1 i na to. To je očigledno prepoznato od strane neke zajedničke tačke za sve to. Znaš, jer ti ne treba zaboraviš da stranka na vlasti ima dobro plaćene strane konsultante i da je očigledno procenjeno da smo mi jedan narod na tom nivou razvitka, da nam je uopšte kompliment da sebe smatramo narodom, da smo mi neka skupina na tom nivou razvitka sa kojom se najefikasnije, sad pričamo masovno, najmasovnije, komunicira na taj način. Znači nekom dramatikom, patetikom, vikanjem, ne argumentima, nego ono, znaš, ne ni emocijom, da je sad neko sad pred tobom zaista prsu i zaplako se, razumeš, zato što su mu ubili dedu, pradedu ili ne znam tako, nego bre, emocijom, ono, znaš, kao, ali mi ne treba čak to ni da kapiramo nešto mnogo lično, niti kao da se mnogo vređamo oko toga, da nazovemo sebe pravim imenom, idiotima, razumeš, jer oni tako tretiraju i sebe. Pa Amerikanci su imali predsednika glumca, razumeš, mnogo pre nas. Ja se zezam kao mi ćemo konačno postati ono Amerika, kao imamo u najavi predsednika glumca, razumeš, znači,
A da li misliš da njegov iz ugla nekog građanina koji je iz nebitno iz unutrašnjosti iz Beograda, ja ne smatram tu postoji neka ogromna razlika, da. Da li misliš da njegov senzibilitet jednostavno prihvata takvu vrstu obraćanja i to? Da li misliš da to zaista može da privuče mase? Da pa, kažem... Ko je prihvatio od strane doktora Vojislava Šešelja pre toga, pa onda Aleksandra Vučića, zašto ne bio Sergej Trifunović? Ja se ne slažem sa time. Ja ne mogu na taj način da komuniciram sa ljudima. Ja ne mogu ni u pesmama na taj način da komuniciram sa ljudima, a ne da izađem na miting, razumeš, ja i na tom mitingu kad sam bio, kažem ti, jednom jedinom, toj porodičnoj šetnji, ja sam rekao to što sam sad tebi rekao, kao, nemojte, znaš, kao, moja poruka je bila previše abstraktna za obraćanje 10.000 uspaljenih ljudi, ja nisam dobar da pričam, brate, pred ljudima, razumeš, ne samo što govorim brate, poštapalice i to što me preko toga kao diskreditovo od profesora na fakultetu do Stevana Filipovića u toj emisiji, razumeš, ja ne mogu protiv sebe, razumeš? Dobro. Evo da se vratim, ti si rekao u toj emisiji, sad komentarišemo emisiju Utisak nedelje iz 2010. Ali rekao si jedno... Dobro, zanimljiva koncepcija emisije, ovo nisi imao do sad, nešto. Nisam. Analizu ali, kao naš... Da, ali mislio sam da ćemo brže preći, ali nije bitno, moram ovo još da te pitam, baš sinoć kad sam ponovo slušao emisiju, gledao sam i tad uživo 2010. godine, ti si rekao, ovo se ne dešava u gradu zbog homoseksualaca ili pedera, kako si rekao, čak mislim da si iskoristio, ne, rekao si pederi, ali ne bitno. Ne bi rekao se tako da to i Sergej je tako pričao, tako pa da bez problema. LGBTQRSMNFL, razumiješ, da, abeceda, nazvaćemo ih abecednim osobom. Rekao si da se to... Abecedoseksualcima. da se to nije desilo, kako se zove, zbog njih, nego zbog beznađa u društvu. Pa da. Da su mladi ljudi u beznadežnoj situaciji, da ne vide bilo kakvu perspektivu i da ima ovo izduvni ventil. Da li misliš da smo danas isto u nekoj situaciji beznađa, imajući u vidu da se to ništa od toga ne dešava, ili nismo više u beznađu, ili šta se desilo? Misliš, sam si rekao dve... Napredovali smo. Pa, napredovali smo. Pitam. Napredovali smo. Jel jesmo? Napredovali smo. Dnovali smo ili napredovali? Ne, napredovali smo. Aha, dobro. Pa mislim, vidi. Ali nema, Škabo, nema više nikakvih problema, što sam si rekao, dve gej parade, predsjednica vlade je postala partner, postala je roditelj sa svojom partnerkom. Ona nije postala roditelj. Znači, a to prolazi sad kao... Pa nije, to se sad... nije postala roditelj. Pa šta je postala? Pa ne znam. Pa postala je majka jednog... mislim, taj dan je sigurno je postala taj dan bogatija za par desetina hiljada nečega, razumeš? Ono, to je sigurno. A kak se zove, šta je postala, znaš, to je recimo ozbiljna tema. To je mnogo ozbiljnija tema od parade. Ali prošlo je to, na RTS-u je bilo, svi su čestitali, niko nije izašao nešto, dobro, bilo je naravno, na društvenim mrežama, možda neki komentara i to je to. Znaš zašto? Zato što, mislim, ono, ti imaš, znači, neke ljude koji su u tom periodu bili, znaš, to ti je zamena sadržaja, razumeš? Koja se desila tad, da bi se sad desilo, to ti je zamena sadržaja. Kad ti nacionalistima nazoveš Mišu Vacića. I tebi su nacionalisti Miša Vacić i onda tebi dođe ovde gospodin Dragoslav Bokan i kao neko kaže, ah, ovo je isti ko Miša Vacić. Znaš, eto, to ti je to i ovde imaš kao gej paradu koja je, brate, samo po sebi jedna potpuno benigna stvar. Škabo brani peder, razumeš? Ja sam to i tada rekao. Znači, nije, brate, uopšte problem u tome. Problem u tome što se tad pravila cela ta atmosfera. Da se nije pravila ta atmosfera, ne bi ljudi ni znali kad je... Ko što se sad samo ne pravi atmosfera. I treba tako da ostane, da se ne pravi atmosfera. Ja sam, brate, prošao u sred jedne od te dve gej parade. Kroz park kod Manježa, prišlo su mi dva ortaka, jedan onako malo nešto isfeminiziran, drugi neki ono, pa mislim da se izrazim američkim, ono, znači, kao korektnim, kao mali čovek, znači, bukvalno kao patuljak. Dobro. I kao, dali su mi neke kao flajere, kao, kao, hoćeš da potpišeš kao protiv nasilja, tako nešto. Ja kao, naravno, i ko potpišem protiv nasilja? I kao, pogledam flajere, kao, pušao se zvem, i kao, čekam, zvem, ako pogledam, pa jes, ima nešto pandura po parku. Kao gdje se jebavaš, kao neš, kao... Preko... Dao si podršku, znači... Pa podržao sam. Podržao sam. Ja sam podržao, LGBT. Protiv nasilja. Pa, ali ja sam protiv nasilja, jel da razumeš?
ja nisam bio u fazonu u tom momentu kao, jao, kao, znaš, što sam ja sad ovo podržao, kao, nego kao, ma da, bre, čoveče, razumeš, znači, ono, samo treba se ne pravi atmosfera, to je ono što sam ja pokušao kažem, ali ti ne možeš to da kažeš, jer učestvuješ u pravljenju atmosfere, razumeš, to ti se zove postavljanje uslova, strateška paraliza, čitao sam skoro u, kak se zove, opa, da, u mrežnim ratovima, ovim, znači, da ti si paralizovan, ili možeš da reaguješ kako su oni namestili da se reaguje, jer je prokopan kanal, i nema drugi kanal, ili, brate, ne reaguješ. I sad je na tebi da vidiš kao šta je sad, kao da li ja sad mogu da probam preko Balkan Info da probušim zid ovog kanala, kao pa da nešto kažem, da će ovo dopreti do nekog, ili će neko opet reći, nakon svega ovog što sam ja sad rekao, jebote, Škabo potpisao podršku pederima. Jeste, Škabo potpisao podršku pederima. Da, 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 spusti. Ali da se vratimo na ozbiljnu temu. Da, da, izvoli, izvoli. Znači, ceo cilj tada što su pričali, i tada su sve nas nazivali paranoicima, i meni kao šta pominje, dete, ovo, ono, i bilo uništavanje porodice. I usvajanje dece. Ja sam rekao, ne, brat, to je stvarno linija gde ja kao roditelj povlačim crtu. Ne. I ne stoji vam nijedan argument. Postoje porodice heteroseksualne gde su deca zlostavljana, ne, pa, pa dobro, postoje druge gde nisu, ajmo da damo njima, a vi kad napravite dete, usvojite, razumeš, ono nije problem, znaš. Po zakonu u Srbiji parovi nemaju pravo da koriste usluge u Srbiji banke sperme. Ako je ovo uređeno u Srbiji, to je maltene na granici kriminalnog dela. U našem zakonu ne postoje roditelj jedan, roditelj dva, postoje otac i majka. Otac može da bude samo muškarac. Dobro, i šta je sad, na primjer, predsjednica vlade? Ona, brate, nije postala otac, razumeš? Pa ne znam šta je, ona je predsjednica vlade i, brate, mnogo uticajna osoba sa pipcima u raznim industrijama. A dobro, znači sad je predsjednica... To je, a ovo ostalo, ovo je zamagljivanje i ovo je, brate, prikazivanje, razumeš, ono nečega... kao prošlo je probni balon i onda ćemo kao polako, razumeš, znači i onda će biti to, pa čekaj, pa bilo je, brate, 2019. Šta sad 2029. što ti ne, znaš, kao, brate, nisi detetu kupio nove patike već 3 meseca, ovo dva pedera imaju, brate, doja puno love, daj dete. Aha, znači ovo je da se tu, ali ako je pušten probu... Pa nemoj da se zezam, a čekaj, mislim, razumeš, postoje snimci, razumeš, i ono da ljudi jasno izlažu svoje agende, ali ono, kažem ti, Pa kako je prošao probni balon po tebi, po tvojom mišljenju? Pa kako... dobro je prošao. Pa mislim, dobro je prošao po tu ideju da se to legalizuje, jel? Pa ti, da. Roditeljstvo, znači. Pa da. Ali ovo si, kad si rekao za atmosferu, htio sam ti postaviti pod pitanje. Da li to znači, po tvojom mišljenju, da danas, odnosno sutra, kad bi se napravila ponovo ona atmosfera, recimo iz 2010. ili godinama iza toga, da bi opet se ti ljudi pokrenuli i tako dalje. Hoću da te pitam, znači, suštinski ti misliš u svesti ljudi se ništa nije promenilo, nego je stvar u atmosferi, ako sam te dobro razumeo. Zato, što je ključna stvar, koju recimo, mislim, ja ću se opet vratiti, stvarno gledao sam skoro taj intervju i na mene je to ostavilo takav utisak, razumeš, znači, znaš, ispaće da sad ja gledam nešto ko ovaj, kaj se zove, ne znam kakvog, prorok, ideološkog vođu i proroka, gospodina Bokana, ali mnogo lepo rekao. Znači, kažem, ja možemo mi da se sabiramo na ovaj, kaj se zove, na koncertu, na šetnjici, na ovom... Treba se vratimo na nešto šta je osnova. Ja da lepo rekao, koliko nas ima na liturgiji, koliko nas ima... Znači, treba se vratimo na šta je osnova od koje mi pravimo porodicu i od koje mi pravimo društvo. I kad budemo imali tu ideju, kad budemo imali taj temelj, onda više nećemo biti toliko zbunjeni. Razumeš, kao šta je kao pogrešno. Dobro, ti se osjećaš tako, ali ti si zbunjena, a ne ja. Sad sam ja neki zbunjeni čovjek. Kad su ovako, kao ovi uslovi, kao šta je porodica? Kao, znaš, sad se postavlja pitanje, kao šta je porodica? Mi sad raspravljamo o tome šta je porodica. Ti i ja ovde raspravljamo o tome šta je porodica. Da li je ovo porodica? Da li je ona otac? Pa bukvalno, da. Znaš? Pa ne, ubacili su nas u to, prokupali su nam taj kanal. Više nije jasno da ko je... Razumeš, prokupali su nam taj kanal. I nije... I posle više nijedne, kad bi se vratili na osnovu, ali ne da to znači da treba spaliti svakog ko ne razume šta je osnova, nego polako, razumeš ono, znaš, kao lepo, čovjek je sve lepo rekao. Ne kažem ono, znaš, kao to treba polako puštati, ono,
Da svi shvate, razumeš? Znaš, ali evo, rekao si sad, protiv si usvajanja dece, da se postaje roditelj tako u tim homoseksualnim brakovima. A kakav ti je stav ono oko tih homoseksualnih zajednica? Da li treba, vidim da sve više ljudi, ajde da kažem, prihvata to ili zalaže za to da se reguliše... Ne mogu glupo što pričam o ovome, prošli put sam rekao kao tačka i to, znaš, ja ne mogu da ulazim u tom, u glave zbunjenih ljudi, razumeš? Zato pa ne, pitam te za tvoje mišljenje. Pa, kažem, ja sam zbunjen po tom pitanju, znaš, ja sam zbunjen po tom pitanju, ne po pitanju da li sam homoseksualac ili nisam. Mislim, ja, žena mi je očigledan paravan, kao, znaš, kao, to je potpuno jasno, kao, znaš. Ne, hoću da ti kažem, tu mi pričamo o nelogičnim, zbunjujućim stvarima. Znači, ja sam skoro nešto s Blažom pričao baš na ovu temu i kao, zapravo dopisivao se i kao, reci, brate, mi u stvari kao sad... Pričamo o tome, moramo da ostanemo u borbi za neke stvari koje su toliko logične i prirodne. Znači, mi raspravljamo, ja sam bio pozvan u emisiju, ne znam da se to priča. Znači, to je jedna od prvih emisija koju sam odbio da gostujem na 92 posle. Razumeš toga kao da je izgovorena sledeća stvar. Gospodin Marić, psiholog. Dobro, znam Jovan Marić. Da, Jovan Marić je pričao i sagovornici su bili Jelena Karleuša i ne znam, onaj neki iz LDP-a, Ortak. I kao on je u jednom momentu kao rekao, u ostalom, dete može se dobije samo iz odnosa muškarca i žene. Na što je čovek izgovorio. Iz LDP-a čovjek? Da. Ćelevi, on je što je bio u Survivoru, on je bio u DS-u pa prešao u LDP. Nebitno. Znači... Če, kako zove taj... A ne mogu, ja mislim da je isto Marić, nebitno. On je bio neki za ljudska prava, nešto ombudsman, nebitno. Nije, znam, tačno kako mi sad setio to kad si rekao za ljudska prava. I on je to oko gej parada se pojavljivo. Je. I kaže jel? Odakle vam to? To je, evo, ti si sad učutao, tako isto je, mislim, tako je bilo ovako, znaš, Jelan Karleuša je začutala, koja nije zatvarila ustanom. Dobro, znaš, hoću da ti kažem, i mi sad o tome, to je tad bilo kao glupo, a mi sad o tome raspravljamo. Evo ti i ja sad o tome raspravljamo. To se stavlja kao neka, znaš, kažem ti, pušti se taj kao malo, i onda, to je sad. A za dve godine će da bude... Znaš, to je jedno, brate, vodeće se naučna rasprava o tome da li možda može da se dobije, brate, ono, iz matične ćelije dete, pa kao, znaš, mislim, o tom, mi ka tome idemo, brate, ako nastavimo u tom pravcu. E sad, niko nas ne tera tamo. Stvarno nas niko ne tera, samo smo zbunjeni. Znači, to ovo je jedna tema, znači ima 1000 tema. Stvarno smo zbunjeni, mislim bi stvarno trebali se vratiti. A kako se iz te zbunjenosti škambo izvući? Mislim, kako to razrešiti i prestati da budeš zbunjeni? Mislim, ljudi, pretpostavljam, koji i ovo gledaju, onako, ne znaju tu. I sad, da li rešenje onda ne pričati o tome? Mislim, ili kako se tu sad... Mi smo, evo, znači... Lepo rekli, to možete primeniti na razne, mislim, konkretno, evo, citirat ću stih koji sam ja napisao, znači, koji kaže, u postojećoj borbi ne vrede ni avioni, već udžbenice školske u kojima jasno stoji, pa sad piše, ko je uzdigao hram, ko je skrnavio oltar, ko je nasleđao čast svećenja, šta je sramota. To možete primeniti na šta god. Znači, radi se o vaspitavanju, i radi se o obrazovanju, radi se na uzimanju tog ključnog resursa u svoje ruke. Ako ćemo mi da budemo narod i ako ćemo budemo država, onda po meni treba da krenemo od obrazovanja i nas, matorih ljudi, a kamo li da ne ispuštamo obrazovanje dece? Znači, mi ne treba da učimo sad decu, kažem ti, da razapnu na krst nekoga zato što je zbunjen. Ali treba da učimo decu da mu pomognu, da shvati da je zbunjen, razumeš, i da se ne povedu za parama ili za nekim kao, razumeš, primerom iz popularne kulture. Ma nije možda to baš tako. Jer, kažem, sutra će bude kao, pa nije možda baš da samo muškarac i žena mogu da naprave dete. Možda mogu muškarac i konj, znaš. Da. Jer to, ali kažem, ako je to nekome ideal društva, možda sam ja potpuno u krivu, ali kažem, ono, ovde su ti na pozicijama tim vidljivim i pozicijama vlasti i ljudi koji su došli na te pozicije kandidujući neku mnogo tvrđu priču od ove moje. Razumeš? Da li misliš, da li imaš utisak da te ljudi čuju? Da li imaš utisak da nekad govoriš u prazno? Mislim da je to jako zatvoren krug ljudi, ali mislim, nije problem u meni. Ja nisam ni neki posebno pametan čovjek,
ni posebno... Jel teže danas da te čuju, ne samo u smislu medija, nego ranije, nego generalno u razumevanju... Teže, ja mislim, više zbog moje priče nego što je teže da te čuju. Lakše, evo ti sad imaš 50-70 miliona ljudi koji čuju neku pesmu. To nije ranije bilo moguće. Ali mislim da s te strane što sam ja malo ono omatorio, pa sad malo se kao nešto polu uozbiljio na nekim polu informacijama na kojima sam odrastao, samim tim malo i moja priča, ono, naš, teže da se razume. Iskreno se batrgam, razumeš, ali kažem, ono, ne znam da li je, znaš, ne znam, nisam ni ja do kraja na tom fundamentu na kojem mislim da treba da se vratimo, razumeš? Dobro, pre nego što razgovaram o ovom posljednjem albumu i toga, moram nešto te pitam za par pojava, onako, koje su uzdrmale, čini mi se, javnost u posljednje vreme. Ova nije homoseksualna, ali je... Jel moguće da smo se pustili više? Pa ne, tako kad čovjek uđe u temu, pa se toliko pitanja otvori digresija... Dobro, tema ne uđe u njega. Upravo si. Nego ja te sad slušam i jedno pitanje drugo i onda jedno vuče drugo i nekako zato smo se tako zadržali. Da. I ti onako razložno o svakoj govoriš, pa onda malo vremena otišla. Ali hoće te pitam bre za ovo što je isto, čini mi se, zabrinjavajuće, evo sad ćeš ti reći svoje mišljenje. To je ova pojava, sad već, jeli, popularnog, šta god to značilo, predsjednika opštine Brus i ove jutke i ove afere. Ne znam da si ispratio to sa Marijom Lukić i to. Ono, moram kažem, se posle dosta dugo vremena kao čovjek i kao muškarac baš ono skandalizao. Majke, znači, što ja sam ispratio, prije toga sam gledao onu emisiju o ilegalnoj gradnji na Koponiku. Dobro. I tu sam prvi put video, upoznao sam se sa, ono, površno sa ličnošću i dela gospodina dotičnog. I bio sam, ono, prat. Znači, bio je najupečatljiviji lik u toj emisiji, ono, znaš, kao stvarno što je čovjek napričao, koje je, ono, kolo napravio, ono, znaš, lup, jedan, ono, nekog besmisla. Kao, vidi ga, ovaj ludak opštinski, ono, znaš, klasično. I onda kad sam spojio, još kad sam odgledao, sad ovo je, mislim, to je tako jedna kulminacija i besmisla sabranog u jednoj tački. I jedne, ono, paradigma bahatosti svega lošeg ovog sistema u kom živimo i, bukvalno kažem ti, u jednom momentu sam se osetio kao muškarac, ono, bilo mi odvratan sam sebi, ono, majke mi, razumeš? A kako komentariš što da je čak? Jer sam, ono, znaš, kao gledam, brate, ti si isključio struju. To sam teo da te pitam, dakle. Doba interneta. Znači, ti nemaš 4 grama mozga, ako si to uradio. 4 grama mozga nemaš. A pre toga, znači, ono, čekam da gledam, brate, tu emisiju, da vidim, i ono, kao gledao sam ono najavu i kao neke plaćene ubice, ono, šalješ ženi, ono, razumeš, nekoj, ono, znaš, mislim, ne znam. Katastrofa. Stvarno, ono, gori slučaj, odavno nisam video, a onda me je spucalo onako sve, jer sam samo shvatio da sam ja u stvari slep kod očiju, obhrvan nekim svojim, ono, problemima, znaš, kao malte ne da ih nazovem tako, pederskim problemima iz kruga dvojke. Ne apropo pedera, nego da sam ja, ono, kao pederčić jedan iz kruga dvojke u odnosu na to da, brate, neko, ono, naš u Brusu mora da prolazi kao, znaš, da ti imaš kao šerifa nekog, mislim, mi znamo za te šerife, razumeš, ali kao pre toga ti je šerif bio, ono, Biđa, znaš, ili kao, znaš, Palma, znaš, ti imaš Palmu koja je, ono, znaš, kao 1000, neko kao živopisna, neka kao ludilo, razumeš, ali kao imaš Palmu koju vodi, ono, naš, ljude u Beč, imaš kao Palmu koju nešto, nemaš, za takvog čovjeka nema ni jedna, znaš, kao, zamisli, razumeš, kao, i onda imaš jednog čovjeka, onako, očigledno, inferiornog, brate, u svemu, koji nekome nešto završava, očigledno, da imaš kao čak i tu emisiju kao Crnu vrhu i to, kao to sve ti se spoji. Ali čekaj, jel misliš da je adekvatna, ajde da kažem. Znaš, osetio sam se, ja sam se osetio loše. Osetio sam se,
Lo, svi smo, ja mislim, da. Pa ne, ali ja sam se osetio loše, znaš, kao maltene sam se osetio loše, kao što ja nemam te probleme, šta ja kukam, razumeš, bukvalno sam se, tako sam se osetio, razumeš. Ali kako se čini ovo, je li adekvatna kada? A u stvari svi imamo te probleme, razumeš, to treba da skapiramo da je to naš problem. Da, to je zajednički problem, problem društva. Da. Kako se čini ova, dakle, ova, ajde, kažemo, kazna što je prisiljen ili pod pritiskom podne ostavku, na mesto predsjednika opštine Brus i poverenika SNS-a za taj deo? Za mene ne postoji, brate, kazna adekvatna za muškarca koji pokušava da zloupotrebi svoju fizičku, psihičku, materijalnu ili bilo koju snagu u odnosu na ženu. Zato što je, brate, i taj muškarac, dok se ne bude realizovalo ovo čemu pričaju abecedno seksualne osobe, izašao iz majke. Razumiš? I ono, ja to ne mogu skapirati. Da li si video možda, evo, na Kuriru sam baš juče na njihovom portalu zapravo pročitao, kad se spremao za ovu emisiju i sad nešto tugo čitao o tome, kaže, Jutka, ja to nisam znao, Jutka je, kaže, za predsjedničke izbore dočekivao i Jeremića i Vučića, ovaj, kao predsjedničke kandidate igrao na obe karte. I stvarno postoje slike gde on na Jeremićevom... Ne, to mi je jezivo, brate, što se sad to pominje. Razumeš, znači, očigledno je da lik ono, ljigav lik i sad kao ja sam to vidio danas, recimo na Informeru, tako nešto i kao... Ali tu ne piše da je dočekivo i jednog i drugog, nego samo piše da očekivo dočekivo i Jeremića. A na Kuriru malo su korektniji bili. Znaš, mislim, tu... Znaš, kao, hajde da relativiziramo sve. Tu, ja ne znam šta da kažem. Znači, mislim da smo mi društvo ono kome... A kako takav jedan lik postane... Ja se nadam da ćemo mi stvarno da kao društvo da se vratimo na fundament koji sam pomenuo, razumeš, koji nisam ja, nego sam čuo, razumeš? Znači, da ćemo se vratiti na to da ćemo se vratiti svetosavlju, da ćemo se vratiti pravoslavlju, da ćemo se vratiti toj vrsti hrišćanske samilosti, saosećanja za ljude. Ne zbog Jutke, nego zbog tog urednika koji to stavi na naslovnu stranu i ne bude mu odvratno, ne ispovraća se tri puta sam po sebi što je to stavio, razumeš? Jer ja ne znam da li ću ja, hvala Bogu, ja neću nikada imati, mislim, ono, neću biti u poziciji, što najgore, mislim da se ja vjerojatno nikom ne bih ni svetio, ali znam da brdo ljudi, baš zato što, znaš, nemaju to u sebi, razumeš, ono, bit će nekog revanšizma za ovo. Plašim se, jer su to odvratne stvari. Znači, mi stvarno treba da stanemo i da kažemo, čekaj, stani, brate. Znači, majka, sestra, majka dvoje dece, razumeš, je starije i od stranke, i od Jeremića, i od jebenog Vučića, i od Đilasa, i od Informera, i Kurira, i pičke, i materine. I, znaš, kao i treba da stanemo i da kažemo, čekaj, brate, ne može ovo, ne sme, ovo je suština koja ne sme, jer onda Amerika ima pravo da siluje Srbiju, majku, jer je jača, razumeš? Jer onda ima pravo da siluje tako isto i Ruandu, i ovoga, i onoga, i nemamo pravo, kažemo, ništa ni protiv kog zla u svetu koje se bazira na pravu jačak. A kako stati, mislim, kako stati na kraj takvim likovima? Zašto sam ovo pomenuo što sam vidio u Kuriru? To je mene iznenadilo, zato što nekako mi se čini, ovaj, za to dočekivanje, mislim, da li ovo kandidata, onog, mislim, to koliko, naravno, s obzirom i da je banalno i sve, ali da li to znači da će taj neki, ovaj, Jutka je samo jedna pojava, recimo, da ne on lično, nego takva vrsta ljudi, takva vrsta ponašanja biti prihvatljiva i nekoj sledećoj, možda, neće strukturi? Neće ako se budu molili Bogu, bilo kom, neće. Razumeš? To je fundament o kom pričam. Neće, brate, ako veruješ u dobro, ako veruješ u višu instancu, ako veruješ u to da dolazi na naplatu to što radiš u životu, onda neće. Onda ćeš da prvo u sebi iskorenjavaš to, a onda više nikad nećeš se obratiti takvom čoveku dupe da ti obriše, a ne da ti, razumeš, ono, završi nešto. Razumeš? Znaš, ti kao imaš čovek, mislim, ja se izvinjavam sad kao što sam pao u vatru oko ovoga, to me baš pogledao, gledao sam tu emisiju i ono, dosta sam se ostrastio, zato što sam ono kao dao sebi, zapravo sam gledao i prethodnu i ovu i onu i kao vidim da je to nešto što je trajalo i da je toj ženi, uhvatio sam sebe u jednom momentu, da gledam emisiju i kao,
ma ne, ovo je možda montirano, ova žena previše dobro priča, kao previše je pismena, previše je normalna, previše je staložena, i kao, čekaj bre, si normalan, bre, stani, stani, razumeš, znači, mi moramo konačno stanemo na stanu, na stranu, brate, sistemski, da stanemo na stranu nekome, nekoga kome je potrebna pomoć, razumeš, mi treba stanemo na stranu slabijeg, ugroženog, znači, ne treba stanemo na stranu slabijeg, ako je sad kao, ne znam, kao, neću da radim i stao sam da prosim, ali, brate, nekoga koji je pokušavao da pomogne sestri, ne znam, koji ima dvoje dece, koji ne sme kaže mužu, koji ima, koji žive u takvoj sredini, koji pokušava da izuzme sud, koji na kraju nije izuzet, a kome postoje ljudi koji imaju rodbinske veze s nekom kome treba da se sudi, znači, na tu stranu treba da stanemo. Jer ako ne stanemo na tu stranu, kažemo, onda nemamo pravo da stanemo ni na svoju stranu za bombardovanje, za bilo šta. Onda svakako kod sebe ima mač i knjigu sa pravima, može sudi, brate, jednim i drugim. Znaš, bez ikakve odgovornosti, nema one vage. Vage je, aj ćao, znači nema tast, ono, šta je pravo, šta nije pravo. A kako ti se čine oni komentari, mislim, evo, interesuje me tvoje mišljenje, koji kaže, pa šta je ona išla kod njega, šta je tražila, pa verovatno, znaš, ono, koji su nekako, čini pa ne, mislim, to su sad komentari, vidi, ja iz ove fotelje, razumeš, iz, kao, ja nemam mnogo u životu, ali taj problem nikad nisam imao. Tu vrstu problema nisam imao. Znači, imao sam problem, ali nikad nisam imao problem koji traje zbog kog se ja propušim, budim se, nemoćan, plačem, razumeš, znači nisam imao. I, ono, svak, ja sam siguran da nije niko imao koji je napisao takav komentar. Znači, ja sam siguran da svako ko napiše da komentar na moj spot, kao je tu biši narkoman, zavezao gumu, povuku u kadrovima 5 sekundi, nikad u životu nije potrčao. Ali to nije problem. To je izbor. To je, razumeš, ono neka kao životna stvar, da li ja hoću kroz noj da preočistim svoj duh, da li hoću da uradim ovo, da li hoću da uradim ono. To su stvari pederčića iz kruga dvojke. Razumeš? A ovo je ozbiljna stvar. I ovo je život. I onaj koji piše komentar te vrste, kao šta je ona tražila? Šta ti rođače tražiš? Što nisi na Marsu? Što, brate, nisi vlasnik Eiffelove kule, brate? Što živiš tu gde živiš? Što pišeš komentare kao bot ili kao neko ko nema život? Zašto nisi stao na stranu dobra, brate? Nego si kao napisao komentar. To je sramota. I dok ljudi ne shvate šta, tu svoju sramotu, dok su, ali kažem, mi nikad nećemo shvatiti tu svoju sramotu dok ne počnemo da verujemo. Jer mi verujemo u ništa. I onda ne verujemo ni u svoju sramotu. Sad će neki reći šta je Škabo postao neki vernik. Pa već su rekli. Znači, rekli su da mi, da nam Irina piše tekstove, da ne znam... Koji patrijarh ono, Irine, šta? Ili ba? Ne znam na koga su mislili, otpuno. Napisali su Irine, ima to popovi, kao, znaš, ono, svi kao jedna misla, kao pudlica, Vučićeva pudlica i tako, znaš, mislim, hoće ti... Vas, kažem, vi ste Vučićeva pudlica. Ne, to su rekli za patrijarha. A, za patrijarha. A ne, ali, mislim, to ti kažem, to su, ljudi. Ja bih čak volao da kažem da su to ljudi koji ne znaju za autoritet. Vrlo dobro ne znaju autoritet. Njima je autoritet ili batina ili lova. Ali to nije pravi autoritet. Razumeš? I to je zbunjujući autoritet. Jer, brate, batina i lova mogu te uteraju jedan dan ovamo, a drugi dan ovamo. Kako oni kažu, brate? Do 2008. ovako, od 2008. ovako. Da, odličan si mi šlagvor dao sad sa patrijarh i ovaj, i kako se zove, i razni duhovnici. Nemoj mene, brate, za crkvena pitanja, ja baš nisam ono, zvanjte ne, mi, ja nisam čak ni taj, ja sam osetio svoju krivicu, ja nisam taj koji je na liturgiji, ja sam bio, razumeš, ono, najviše puta sad na liturgiji, ono, kad smo bili na Kosovu i Metohiji. Pa to, za to hoću da te pitam, neću da te pitam za ovaj Zlatoustog i ne da, znam, nemoj, za služenje liturgije. Da, nemoj da me pitaš, ja sam Kosmet. Čovek polufo... Šta Kosmet? Kosmet, boravak na Kosmetu, aha, skoro ste bili. Feđa mi je pričao onaj deo kad ste išli nakon pesme do godine u Prizrenu. Sad, kad smo se dogovarali... Ja tad nisam bio, da. Da, znam. Da. Kad smo se dogovarali za ovu emisiju još pre 2-3 nedelje, rekao si da ideš, otišao si dole. Da. Kojim povodom, gde si išao? Povodom, mi išli smo sa još 50 i nešto ljudi na pokloničko putovanje. Bukvalno, ja nikad u životu nisam bio u Visokim Dečanima, a bio sam 5-6 puta na Kosovo i Metohije, imao koncerte, bez obzira šta ljudi govorili, ovo kje se zove, pio sam čak i kapućino tamo, ne. Ima i kapućino. Ima kapućino u Gračanici. Zem se, nisam pio kapućino, ali verovatno sam nes, ono, ali nismo bili 6 godina, podsjetio nas je, upravo, otec Mihajlo iz Arhangela, da 6 godina nismo bili, a to se slučajno podudara sa dolaskom
na vlast, da. Aktualne vlasti, slučan, mislim, ja ništa nisam rekao. Nemoj to. Neću ošte ništa da pričam u tom pitanju. Ovo, ali kažem, ono, jednostavno, neću politizujem, to nema veze sa politikom, stvarno, kako smo mi ovaj, išli na Kosovo i Metohiju, ja sam stvarno išao da vidim, nikad nisam bio pre toga u Pećkoj Patrijaršiji, nikad nisam bio u Visokim Dečanima, i to su ono dve stvari, dve svetinje, ne, dve stvari koje, ja stvarno kad sam video uživo, ovaj, pričali su mi, pa svi su mi pričali za Visoke Dečane, kao to ne može da veruješ. Pa čekaj sam ovo da razjasnimo, izvini, dakle vi ste, ti si, ko je išao, ti? Iz sindikata. Sindikata, Blažov, tvojih drugara. I ja. Dobro, vi ste dakle... Trebalo da ide, to, vidi, zanimljivo za to putovanje, mi smo već to bili rezervisali, recimo to je bio novembar ili decembar, međutim, tačno se ta desila situacija s taksama i... ono, savjetovali su ljudi, nemojte, neće ništa u suštini da se desi, jer to je pun autobus ljudi, ali kao, možda će neko biti isprovociran, nemojte, i pomerilo se, i onda se stvarno ispunilo iz pesme, kao do godine, kao da smo bili te, ono, bili bi te godine, kao prizadno, ovako bili kao do godine u prizadnog. I jednostavno išao je pun autobus ljudi, od kojih je dosta su zapravo i studenti, ne znam, teologije, bilo je tu dosta zanimljivih, ono, i priča da usput da ti ispričaju ljudi, pokažu i ne znam, znaš, jednostavno, jako... Čekaj, vi ste išli, druženje... znači, kao obični građani... Tako, dakle, išli smo, bez... kada se pokloničko putovanje bilo, znači, išli smo da se poklonimo našim svetinjama, koje, mislim, ono... To nije bio nikakav specijalni aranžman za vas. Nije, apsolutno, mislim, potrudili su se ljudi koji su organizovali putovanje i naše domaćine, što je nama donekle bilo onako kao neprijatno, znači, stavili su nas na čelo stola sa ocima, znaš, kao mislim... Znači, ipak ste bili, ono... Pa, bili smo, ja kažem, mislim, ne samo u duhu... Nije kao obična sirotinja. Ne samo u duhu, pa, mislim, na kraju tako ispalo, ću ti kažem... Šalim se, ali to je stvarno bilo iskreno, sa njihove strane, jer gde god smo bili, svima je bilo mnogo drago zbog pesme, bilo drago što smo stvarno došli, kao ljudi neki kažu, mislim, nije to neka, to stvarno nije velika stvar, ću kažem ljudima, ja sam okačio na... Mislim, otići na Kosovo i Metohiju, to je divna stvar, ali nije to neka velika hrabrost. Razumeš, jer najnormalnije se ode i dalje i kao odeš, mislim, ono, odeš je i kao... administrativni prelaz liči zaista na granicu. A ne, granica je to sad, nemoj se lažemo, razumeš, neće to. Ono, znaš, kao, ovaj, koliko god ja sad to ne priznavao ili ove ili one, jel, to, mislim, to je sad pretvoreno, ja sam stvarno imao kontinuitet u jednom momentu kao odlazaka i... Imali smo situaciju da smo išli u Kosovsku Mitrovicu na koncert i kao Blažan je ponuo ličnu kartu i kao samo je ležao ovako kao i prošli smo. Znaš. To je bilo kad? To je bilo 2005-2006. Da. Znaš, mislim, bili smo mi 2010. na barikadama, ono, razumeš, ono, prolazili tu da išli do Banjske, videli ljude kao tu izbledali nešto išli kupili, ne znam, sok, onda šta god, razumeš, znači, i to je, i od tad nismo bili. Znaš, bili smo posle toga, više nikad nismo išli na sever, nego smo bili ovaj, u Gračanici, ja mislim 2013. i to je posljednji put, tad smo bili u Arhangelima, i tad smo imali dogovor, otićemo do, morate vidite Dečane, ono, Feđa, Blaža, ne znam ko je još išao, ja nikad nisam, i baš mi je bilo mnogo drago, baš mi je bilo mnogo drago i bilo mi je divno putovanje, divni ljudi, stvarno kažem, najneprijatnije mi je čak bilo to što smo kao mi nešto posebno istretirani, ali kao nismo mogli to da odbijemo, ali, kažem, bilo je iskreno, stvarno, i uvijek je bilo, ja sedite ovde, ne, ovaj, kao, insistiramo, i onda, kad smo bili kako u Bogoslovi, smo čak i izveli pesmu, ali, što kažem, ja stvarno sad već među, tako je bila sudbina, bukvalno da mi već tri puta smo izvodili tu pesmu, četiri puta u stvari, tri puta smo izvodili sa pojcima Bogoslovi Sveti Kiril i Metodije iz Prizrena. Znači, jednostavno tu su bili ljudi. I u Podgorici, kad smo prvi put izvodili, oni su bili gosti ove proslave desetogodišnjice organizacije Srbi za Kosmet. Kada smo izvodili... U, ili mladi na, za Kosmet, kako biš? Mladi, ja Srbi, da. Izvini. Srbi su za Srbi. Rekao sam, gledaj što sam pomešao. Permutuo sam Srbi za Srbi i mladi za Kosmet. Svi ljudi osjeća ko Srbi, mislim, da se ne lažem. I mladi su Srbi, ovi pa da, kao mladi Srbi. Da. Šta sam te da ti kažem, uglavnom... Bili su pozvani ovi iz Traga u Podgorici. Bili su, ali oni su zbog obaveza turneje, jer su oni ozbiljni muzičari od nas, oni su recite bili u Belorusiji, ne znam, tako nešto. Onda, novogodišnji koncert Prvog Beogradskog pevačkog društva, zapravo Saborne crkve u Beogradu, isto smo zajedno izveli pesmu,
Jedino u Budvi nismo zajedno izvili pesmu, oni su bili tu i sad... Kako je bilo u Budvi? Budvi je bilo fantastično. Izvini sad što te bacam ovako s temelom. Bio je bukvalno samo jedan manji incident. Neki klinci se pobili, oni su navijači, razumeš? I bukvalno pre dva dana je bila devojka jedna baš iz Budve. U stvari, ona nije rodom iz Budve, ali sad u Budvi, mislim da je Nikšića rodom, da mi je rekla, da nije bila na koncertu u Nikšiću. Igrom slučaja, jedan od dva koncerta koje smo imali prošle godine bili su u Crnoj Gori, u Nikšiću i u Budvi. I kako se zove, oba su stvarno fantastično prošlo, razumeš? I u Budvi su razvili transparent dogodinu, prizrenu i ne znam, znači, ja ću kažem, baklje su zapalili kad smo izvodili tu pesmu, ono, znaš, jednostavno, može da se pravi medijska slika kakva god hoće, ali u srcima ljudi je neka druga slika, razumeš? I niko tu nije, ni u jednom momentu, ni mi kad smo bili na Kosovo i Metohiji u poseti manastirima, niti u Podgorici, niti, niko nije sad kao, da kažem, srbovo na taj neki način što se spočitava, znaš, sad se pravi kampanja kao idemo 15 dana u vojsku. Dajte da imamo 15 dana, ja sam bio u vojsci, za razliku od ministra odbrane. Razgovarat ćemo ali ne hoću, kažem, ne hoću samo da kažem, radi se neka kao kampanja da smo mi neki ortaci kao, znaš, mi ćemo sad kao tenkovima da idemo u Prizren. Ne, mi samo mrate... Bila je izjava neka Dulinova, ne znam da li se na vas odnosila. Pa odnosi se na sve, razumeš, zato što su svi sad počeli, ne kažem da smo mi to lansirali, nego meni se recimo to bila ideja iza naše pesme. Pa ne, vi jeste. Kaže eksplicitno, i nek na pozdrav bude dogodinu prizvan. Ne, ne. Vrlo je jasno, razumeš, o čemu se to radi. Vi ste vratili to i to je činjenje. A ja kažem, razumeš, ono, citirao sam ti stih, to je ključni stih u mojoj strofi. Nevredeni avioni kao nego udžbenice školske. Sad, ako neko je mislio kao ja ne mislim avionom, ali tank je već okej, ne, nisam to mislio. Znači, mislio sam da treba da stoji, da treba da, znači, ja sam u Visokim Dečanima kupio mnogo lepu knjigu koju je Bratstvo priredilo manastir. I tu, recimo, u toj knjizi piše o albanskim, imali su titulu, ne znam kog, Bega, znači, albanska porodica koja je štitila Visoke Dečane. Znači, koja je stajala kao garant, živela tu, kao i u jednom momentu je turska posada morala da brani Dečane, zato što zbog krvne osvete, jer se ta porodica, ne zbog Dečana, nego kao zakrvila se s nekom drugom porodicom i oni da bi njima, razumiješ što ću ti kažem, znači nikad niko nije opovrgavao, nikad niko nije napadao taj manastir i te manastire na način na koji smo se mi branili 2000, ja mislim da je to bila 15. beše, pred UNESCO-om. Da to nisu naši manastiri i da mi nemamo ništa na Kosovu i Metohiji, da mi nemamo korene na bića naroda koji treba da bude konstituovan za državu. Vratit ću na kosmet, izvini sad, nego da ne bi pravili samo previše digresija. Dakle, pomenuo si, imali ste nastupe u Nikšiću, Budvi, retko gde nastupate, nekad idete na turneje i tako dalje sa strane. Meni je neshvatljivo, recimo ovako lično, zaista, da li je moguće da vas niko ne zove iz nekih grada? Ne, zovu nas ljudi. Zovu nas ljudi. I o čemu se to radi? Zašto vi recimo... Pa radi se više o nama. Zašto nemate u Valjevu recimo? Pa ne, ste imali od 2004. Kad ste bili, ja sam bio klinac, ono imao sam... Pa o nama se radi. To se radi o nama, znaš, zato što mislim i taj Nikšić je bio na kraju isforsirana jedna priča, zato što organizatori su toliko lično to ove ishvatili i toliko lično su se angažovali da niste mogli da nismo mogli, znači Blaža imao polomljenu nogu i povredu koju mu je obnovio Austrijanac koji ga opalio na ovoj kaj se zove sleđa, čovjek gledao u ovu kaj se zove navigaciju, udario ga isto na naplatnoj rampi i ono zabio ga na tu povređenu, znači on je s takvom obnovljenom povredom, ja sam s temperaturom fazom 39, išao pio sam neki Blažin švedsku grančicu, nešto, nemam pojma, tamo alkoholisao me do Nikšića u kombiju. Znači, ću ti kažem, mi smo ono desetkovani morali da odemo tamo. Znači, taj koncert isto vjerojatno bi se desio, ono, vratili bi, uplatili bi pare humanitarno što... Ali što recimo ako vas zovu... Pa ne, zato nešto o čemu se radi. Obično nas zovu preko leta, stvarno nas zovu festivali, uglavnom. Znači, recimo iz Vrničke banje, ono, Love Fest i presto skoro nas zove, a što zvali su nas ljudi pet puta, stvarno dobar festival, na koji bismo mi... Ja bih volio da učestvujem na tom festivalu, jer sam učestvovao solo na tom festivalu u povoju, dok još nije bio ovakav. I tad je već bilo fantastično. Znači, kažem ti, stvarno moram da budem iskren, da nas ljudi zovu. Znači, sad, okej, sigurno ima negde gde možda nas ne zovu, zato što ne znam da bi se nekom dodvorili ili to, ali nije. Mislim, ono, zvali su nas u razne gradove. Više je do nas, moram da budem iskren. S te strane, zašto ne možemo da se organizujemo preko leta.
kad je većina tih poziva. Nije pitanje novca i toga, tako tih uslova. Pa mislim, mi ne tražimo previše novca, ali tražimo toliko novca koliko imaju festivali. Znači, nema sad neki kao pojedinač i ne nastupamo u klubu. Znači, ono se naš stvarno neke klubove, ono naš sad kao, ono, kad ti baci one kabadahije, neke fore, to naš treba za tog nekog jutku da nastupam. Razumeš, znači, ono, naš kao, brate, nije pitanje love. Pa ne, nije pitanje love, brate. Znaš. Hoćete doći u Valjevo, čoče? Pa ja, naravno bismo voljeli, brate, mislim, ono, Blaža nije iz Valjeva, kao što sam ja rekao, ali je poreklo, mislim, da, porodično, ono, naš, kao, naš, ono... Ono, bilo ga sramota je... posle kad si rekao da je iz Valjeva, kao, ne, dobro, nisam iz Valjeva. Ne, to je, mislim, ne, ne, ja to njega mislim, ono, upežo, ne, ba, nije kako ide njega sramota iz Valjeva, sam rekao, zezam se, Blaža nije iz Valjeva, nego, kaj se zove, svi su mu iz Valjeva. Dobro, Škabo, evo sad napravo, opet smo letali, ali sam moram te pitan za Kosovo. Rekao si za Kosovo, je to okej, okay, došao si, video si, ovaj, bilo ti je prelepo i tako dalje. Znam da je ovo nezahvalno... Ali bilo mi je i teško, razumeš, zato što sam stvarno video, vrate, prvo koliko ljudi imaju, u kojim uslovima žive. I imao sam situaciju... Pa u kojim uslovima žive? Pa, gledaj, to zabluda, kažem... stvarno, neki pričaju dole na Kosovu, naši primaju po 2-3 plate, ne plaćaju porez, jeftinije cene, žive bolje. Jest, drugi da. Kažu da je... Ne, noš kako super, deci u Orehovcu, baš trava, majke mi, baš im je dobro, ono, dve plate, ono, ludilo, pršti, ono, one... A, mislim, ne troše na benzin, ili mogu se kreću samo u dve ulice, razumeš, ono, znaš, kao... Dobro. Ne mogu da se ugoje, jedu zdravo. Čekaj, si čuo ovakve priče, sigurno si čuo. Vidi. Čuo sam ih zato što mi svi želimo da opravdamo svoje... Čuo sam i priče kao ako je tebi stalo toliko do Kosova i Metohije da živi tamo, čuo sam da, i priče... Jest. Čuo sam i priče da mi Irini piše tekstove, čuo sam sve... Ne, ali mislim ono... da je neko... Ja ti kažem, čuo sam i priču koju ne smem da ispričam. Razumeš? Čuo sam i priču koju ne smem da ispričam zato što su me ljudi zamolili da je ne pričam... Nemoj onda zbog ljudi. Naš ono... Razumem, ne samo zbog šiptera, razumeš? Jel kapiraš? Razumem se. Ne čuo, nego video. Opa, spade ovaj. Ode bubica, nebitno. I ne može bez toga, da. Hoću ja ti kažem, znaš, to su neke stvari koje kad bi ljudi videli, onda bi možda malo teže im bilo da to komentariš. Ali i dalje bi bio dovoljan broj pogubljenih ljudi koji bi komentarisali. Jer žele da nađu opravdanje u svom nečinjenju ili u svom činjenju koje je ono, ne znaš šta je gore, da li činjenje lošeg ili nečinjenje. Ali kad bismo se, sada se vratim, razumeš, ono Škabo Bogomoljac pustio bradu i kosu i obukao se u crno i kao, ne, kad bismo se vratili na fundament, neko bude, neko, ako mu neko ima problem sa pravoslavljem, nek bude budista, nije problem, ali nek veruje u nešto, onda bi mu malo bilo problem, onda bi, jer svaka religija kaže kao prvo pogledaj sebe, svaka religija kaže prvo pogledaj sebe. I svaka problem stavlja u centar u tebe. Jer problem jeste u tebi. To je su meni. To je su svakom od nas. Ja ako pišem komentar, ja to koje radim, ja to radim zbog sebe. Ja pišem da bih opravdao svoje nečinjenje ili svoje loše činjenje. Znaš, ne da bi skrenuo pažnju u Škabu, e, povredit ćeš kolena sa tom gumom ili kičmu ili nemam pojma ili kao, znaš. Kad ja kažem, znaš, kao, A da ne pričamo o tim groznim stvarima, šta je ona radila kod njega, ili kao, ma šta ima mi, pa to je gotovo, oni su, šta oni su prodali kao šipterima kući. A reci mi... Čekaj, ljudi su živjeli, brate, ljudi i dalje tamo prodaju kuće, žive, brate, u uslovima fizičke opasnosti, i da nemaju, sad zamisli se ti, to je još, to je bukvalno, možeš da povučeš ekvivalent između jutke i ove, znači, jutka je država. Mislim, više nije, ali bio je. U momentu kad se sve dešava je bio. I ti sad imaš kao državu koja tebe tretira kao, u najboljem slučaju, kao neko, nešto za nekog, kao potkusuravanje, kao neki zalog nekog razgraničenja za naš bolji život, kao naš... Koji bolji život? Koji je bolji život ako si ti... okrenuo stranu, otkrenuo, brate, lice od nepravde, od patnje. Koji je to bolji život? Koja je garancija da neko neće sutra to tebi da učini? Razumeš, na kraju krajeva da gledamo tako plitko i tako... Razumeš? Ali sad će mnogi neki reći, jeli, koji gledaju emisiju, pa dobro, koje je političko rešenje za Kosovo i Metohiju? Da li ga ima? Da li ga ti vidiš? Znam da si rekao da to nije tvoj posao, da... Ne, nije moj posao. Da govoriš o tome i... Stvarno nije moj posao, ali kažem ti ono... Ja znam koje nije. Inači, nije, političko rešenje nije
da srpska ruka potpiše prijem u UN, jel? Tako je. Političko rešenje je da se insistira na rešavanju problema. To je političko rešenje. To je apstraktno rešenje. Sad kao, pa kao, šta to znači? Jel to znači? To znači, brate, da ti odeš i kažeš kao, kako bre žive ovi ljudi? I da konstantno, brate, postavi... Ne nosiš karte po ćoškovima Ujedinjenih nacija. Nego nosiš slike, nosiš članke, nosiš svedočanstva ljudi. Gledaj, brate, dole je UNESCO napravio teren, a mi ne smemo da siđemo dole, ali su decile razbili glavu. Gledaj ovde, brate, šta se desilo pre, ne znam koliko, kad su upali naoružani da kradu šumu ili ne znam šta, traktor u Srbiji. A šta se dešavalo u Osojanima ili u selima okolo? 2010. kad sam bio, sam to čuo. Razumeš? Znači, tebi dođu naoružane komšije da ti kradu šumu. Da, ono, kad su upali, sećam se toga. Ma nije to, ja što sam slušao, to nešto što nije ni bilo dokumentovano. Razumeš? Znači, ono, hoće ti kažem, ne sad kao, nego, kad god se zatekneš tamo, čućeš, razumeš, ono, takve priče. U tim uslovima ljudi žive. I tih ljudi ima 100.000. Da ih ima 100, brate, nije u redu. Ali ima 100.000 takvih ljudi koji žive u tim uslovima. I neko će sada kaže, šta sere ovaj, što ne ode da živi dole među njih. Pa dobro, idi ti, brate, misliš, što tebe ti tvoji što te plaćaju, brate, da pričaš o tim evroatlantskim kurčevima i palčevima, ne prime da živiš u Brisel, brate. Pa primili bi te da živiš u zološkom vrtu, ko što su im crnci živjeli u zološkom vrtu do pre 50 godina, pričam. Znaš, mi pričamo, znaš, ono, opet sam se, sad sam se naljutio sam na sebe što pričam o ovom, ili mi pričamo o stvarima koje su, bre, uvreda stvarno se borimo za stvari koje su jedne najprirodnije i onako, normalnije stvari i borimo se sa stvarima koje su uvreda za logiku. Bukvalno se borimo sa stvarima koje su uvreda za logiku. Ajde onda da proglasimo, nema države ovde, aj čao, brate, onda je moj stan, moja država, mislim, razumeš? Ja se bojim, svako je za sebe, onda, razumeš, ono, kao dog eat dog, što bi rekli ovi. Samo što dog ne eat dog. Ja to nisam video kod pasa, video sam samo kod ljudi. A ovo što piše ovde, brate, čovjek čoveku, vuka, vuk, vuk, nikad čovjek, brate. Znači, nisam video vukove da rastržu vukove. Pa da li misliš, da li vidiš neko rešenje ove cele, šta misliš, gde ovo, evo recimo Dačić je izjavio da je razgraničenje, Nenad Popović i obojica su u vladi izjavio da treba insistirati 12.44, da li mi uopšte imamo ideju u kom se tu pravcu ide? Pa nemamo, ne zašto nemamo? Zašto? Pa zato što nismo pričali o tome uopšte. Znaš, nisu pričali, nisam ja poznan da pričam o tome, ali, mislim, ja kad bi bio bilo ko, evo, šta bi ja uradio, razumeš, znači, ja bih rekao, gospodine predsedniče, druže predsedniče, kako god volite da se zovete, ono, znaš, možda druže zbog Tita, otkud znam, razumeš? Dobro. Šta mi radimo? Šta mi radimo? Aha, e, pa ne sviđa mi se to i to, ili sviđa mi se to ili to, ili ja mislim to i to, ali ja nisam u toj poziciji. Ne znam šta radi, ja ne znam šta rade ti ljudi, ja stvarno ne znam, a sutra, ja ako mogu samo bio... da komentarišem, da, jasno, ja mogu da komentarišem posledicu njihovog delovanja ili ono što sam vidio, ja nisam vidio šta mi radimo, a neko sam koji je zainteresovan, pa dobro, nagađa se, evo, pomenuo si sam, pa to razgraničenje, pa nagađa se, ali šta, ali čekaj, evo, ja šta sam vidio, video sam, razumeš, ono, da neko dođe i pita novinar, znači kolega tvoj, eksplicitno koleginica, razumeš, pita kao, dobro, šta je razgraničenje, a premijerka i čovek koji je zadužen, koji je na čelu Kancelarije za Kosovo i Metohiju, se smeje i kaže, pa dobro, treba sledeći put da ti pripremimo definiciju reči razgraničenja. Ne, treba mi pripremiš sledeći put definiciju reči vaspitanja. Dobro, evo, pominje se to razgraničenje sad, a šta misliš, recimo, Škabo, sad onako, tvoj neki osjećaj, sutra kad bi se dogodio referendum gde bi građani Srbije trebali da izađu i da zaokruže da li su za to razgraničenje ili ne, šta, kakav rezultat to bi očekio? Stvarno, ne bih da pričam. Mislim, jeste malo onako, kao što bi bilo... Mislim, ono, znaš, kao plašim se šta bi bilo, ali stvarno neću da izgovaram to, mislim, majke mi, znaš. Znaš, zato što, ali opet verujem, zaista verujem da bi, brate, ljudi... Odbili to. Odbili. Zato što, rekao sam ti već odgovor negde na to pitanje, iz razloga što, znači, u Crnoj Gori, ja mislim da u, ono,
javnosti i u medijima, nema, razumeš, apsolutno alternativu u tome, Crna Gora je priznala Kosovo i Metohiju, to je priznala Kosovo. Ne, Kosovo. Da, ne priznaje Kosovo i Metohiju, razumeš, i sve je usmereno tu, to se dovodi u pitanje, mislim, znaš, a vidiš da ljudi ne misle tako, veliki broj ljudi ne misli tako, ne osjeća tako, to je isto razlika velika. A je li to bitno? Ja se oni ljudi, pa vidi, ovde se mi borimo protiv osjećanja, mi se borimo, znaš, ja se sećam kad sam nešto kao pričao, to ja predao to u opštini Voždovac ili već gde, kao nešto NATO pakt, kao svi su se nešto pozivali, ti koji su bili pro NATO, mislim, generalno, svi koji su tu pričali su bili protiv toga da mi uđemo u NATO, ali kao, ne usetim, neko je kao tu branio, da li onako kao retorički, da bi se ono raspalila rasprava ili već, ali ovaj, su se pozivali na te neke ladne glave, na brojke, na ne znam ono. Pa, mislim, znaš kao, imaš laži, imaš statistiku, ono, to je kao sledeći stepen laži, mislim, to nema veze sa životom. A ovaj, ja sam lepo rekao, ako mi treba se pozivamo na srce, mi treba se pozivamo na osjećanje, mi to imamo. I nemo, znaš kao, šta znači kao ladne glave, kao. Pa kao racionalno da se pa da, ali, brate, bez emocije, kao. Ti stavljaš svoj racio i ograničene informacije do kojih si ti kao čovek došao u centralnu tačku svega i kao na osnovu toga donosiš odluku da se postaviš u odnosu na decu koja smeju da se kreću u dve ulice i kao žive praktično u porti crkve i kao ispred se igraju košarke, razumeš, a dole je teren na kojem će, i njihovi roditelji su svoje nestale i poginule obeležili u prvom srpskom selu koje je 30 km dalje. Jel to racio može da... Ali samo je... Zato što će, brate, onda šta? Biće mi bolje, šta? Da moja država može da mi uzme 10 dinara na cigare ženi sutra opet, a ne da mi to uzimaju Nemci. Pa nek mi uzimaju Nemci. Mislim, ono, biće mi draže, jer ću onda da se, onda ću budem prli i tihi da se borim protiv okupatora. A ovako kao sam neki, ono, razumeš, orta koji nešto sad kao protiv svoje države prli. A ja samo pitan koje države, gde su mi granice države, šta radi moja država, koja je politika moje države u odnosu na te granice moje države, koja je politika moje države u odnosu na moje sunarodnike u problemu, sa kojima ja, evo, recimo, se osjećam, a neko mnogo više, a neko je dat, neko je prodao kuću, a neko će staviti komentar, šta sad ovaj škabo prdi, neko ode da živi na Kosovu. Nemoj više davati ideju ljudima za komentar. Nemam šta ja da im dam ideju. Šalim se. Neki imaju samo tu ideju, a nekima je plaćeno samo to. Imaš one koji napišu, kaže... prvo dislike, pa ne gledam, znaš, imaju pa rekao like, pa gledam. Ali to ti je isto, mislim, i to prvo dislike, like, pa gledam, i prvo dislike, pa ne gledam, su suštinski iste stvari. Dobro, ali da ne ulazimo sad, moramo da se zadržimo još malo na ovoj, ajde da kažemo, zbiljnije temi. Da. Kako ti, Škabo, recimo, misliš ovako, kao čovjek koji prati kretanja, kao građanin, kao jedan čovjek koji misli svojom glavom, kad pogleda Kosmet, imaš tu emociju, imaš taj neki osjećaj, je li patriotski, to te drži normalno ovaj, na tim... Ja bih rekao nekim... ljudski, brate. Na ljudski, da, sve jedno, izvini. Da, upamno, ali patriotski, dobro. Patriotski, da. Ljudski, sve jedno. Ovaj, gledaš objektivno stvari. Da li, evo sad onako, kad pogledamo, nema tu nekog previše izbora, da li je, znači, jedan od realnih izbora sutra da bi Srbija došla, odnosno da bi ponovo bila na pozicijama pre 99. bi imala dole vojsku i policiju, da se dole sjeće vojskom? Evo, najdirektnije pitanje koje onako, znam da je nezgodno i odgovoriti, možda može neko to optuži za ovo ili ono, ali ja, nema vojske, nema policije, nema graničara naših, ima naravno ljudi, ali ima više onih drugih, odnosno Albanaca, koji ne žele, ne prihvataju Srbiju kao svoju državu, dakle, šta? Gde si postavio, brate, hipiku jedno to pitanje, mislim, razumeš, znači, ne, stvarno, za razliku od mnogih ljudi, stvarno razumeš ono, znaš, koje bi možda sad odgovorili ovako i onako, ja ću biti toliko odgovoren da neću odgovoriti na to pitanje, stvarno neću odgovoriti na to pitanje, znaš. Zato što, mislim, kako ti kažem, znaš, neću odgovoriti na to pitanje. Ali to je trebalo bude uvod za pitanje služenja vojnog roka i vojne obaveze. Pa ne, vidi. Što se tiče služenja vojnog roka, ja mislim sam, brate, odgovorio na to pitanje. A šta mi, izvini, samo da te opinam, pošto je ovo otvoreno. Znaš kako su naše emisije ispratane i sve. Da, naravno, A šta misliš, kako će ljudi sad ovo protumačiti tvoje, neću da odgovorim na to pitanje? Da li misliš da će reći, znači za vojsku je, znači da se, neki će reći za vojsku. Naravno, svako će reći šta on misli. I tako, šta god da sam odgovorio,
tako će biti, ali ja neću da odgovorim, kažem ti, ja što sam odgovoran čovjek, a ovi koji se ništa ne pita, a to je mnogo ozbiljno pitanje. A ovi pitanje, liberali... To je najozbiljnije pitanje, razumeš? I to je ozbiljno pitanje, razumeš? Znači, a pazi, je... ovi liberali će reći, vidi ga, Škabo nije rekao protiv vojske, sam, znači, znači ostavlja opciju rata, kao... Nešto ja, tako će. Šta mi sad ti pitaš, da li sam protiv, pa ne, toga, da li sam protiv toga da Srbija ima vojsku? Ne, ja nisam protiv toga Srbija ima vojsku. Naravno. I nisam protiv toga da srpski državljani služe srpsku vojsku. Nisam možda protiv toga. I nisam protiv toga da se srpski državljani i muški i ženski, jer ako ćemo da se setimo na koga smo se pozvali u dogodine u Prizrenu, u Izraelu i žene najravnopravnije, jer ako se borimo za ravnopravnost, pred ljudima i pred Bogom. Ne, pa mislim, svako vidi, ja treniram trčanje i idem na crossfit ovako kao da bi se spremio za trčanje. Znam 10-20 žena koje bi me i pretrčale i prebile i podigle više od mene i uradile šta god. A kamoli pucali iz puške, to može budal. Razumim, ne, nasmejao sam se zato što ove što se bore za ravnopravnost nisu pominjale vojsku da žele to. Pa dobro, ali dobro, ne, ima, mislim, ali nećemo okay. Nikoga da delimo, razumiješ što ti kažem. Znači, a vidi, ovo bi sve, ovo razmišljanje bi došlo kad bismo se vratili na fundament o kom pričam. Znači, ne mora to stvarno bude, znaš kao, ali zašto se pominjalo, zašto je i gospodin Bokan pominjalo pravoslavlje i ove kako se zove i svetoslavlje, što to u osnovi srpske države koja je opstala, ono, jedina tvorevina koja 800 godina se održala je to. E sad, kažem, ono, kada bismo mi imali državu i taj kao osnovu i to, ovo pitanje se ne bi postavljalo. Ja znam ljude, vrate, iz Izraela koji ne postavljaju to pitanje, čovječe, koji su služili 3 godine vojsku, ali njima nije bilo bedak da služe 3 godine vojsku, jer on je posle, ne znam, 3 meseca mogu normalno da ide u kući, ali on je bio 3 godine. Ja sam 9 meseci služio vojsku ko robiju. Ja sam dobio 2 vikenda, jedan od tih mi je bio da se oženim. Znači, nisam dobio vikend koji mi sleduje po zakonu zbog gluposti. Jer kao, brojno stanje, ne znam šta, pritom su me tretirali ko budalu, iako sam ono kao intelektualac u tom momentu za njih, iako sam nagrađivan i kao vojnik za svoje zalaganje, sam ja hteo da radim, jer ja kad sam već tu, ja sam hteo nešto da radim, hteo sam nešto da naučim, razumeš, meni je bilo zanimljivo da rastavim i sastavim pušku. Ja sam hteo da idem na gađanje, iako sam bio loš u gađanju, jer mi je bilo zanimljivo da idem negde, da radim nešto, a ne da sedim, brate, da idem do kantine, da trošim pare na sendviče, da gledam kako ću ja zapalim u kak se zove, i da će neko da me uhvati, razumeš, i da ću završim, da ću da se isfoliram, da odem na VMC, ili ću da odem, znaš, sad ovo sve što sam ispričao, možda Vulinim vuče mu zanimljivo, jer ne zna o čemu pričam, razumeš, znači, to su strašne stvari, razumeš, to su strašne stvari. Koje godine služio vojsku, gde si služio? Služio sam, brate, nećeš verovati, u Petrovaradinu, i služio sam 2004. godine, znači, uopšte nisam ni ja bio taj koji je bio nešto, ej, idem s 18 godina, ovo, ono. Ali tamo kad sam se našao na kraju, ja sam to obe ručke prihvatio. Razumeš? Da, da, preuzeo si. A otišao bih i ranije u vojsku. Kad bismo svi išli u vojsku. I kad bi bilo to normalno da tamo dolaziš da te tretiraju kao čoveka. Ne sad kao, znaš, na note i to. Te mora da postoji disciplina. A ne da me neko pravi budalom, kao da mi priča neku priču meni u tom momentu sa 20 i, ne znam, ono, poslednjih 6 godina, recimo, razumeš, ono, da mi priča kao, ne, znaš, ti si car, a ovi su kao cave što su otišli na civilno. Rekao, brate, nemoj mi pričaš što ja sam izabrao da dođem ovde, razumeš, ili nisam te, kao, nemoj pričaš tu glupu priču, brate, razumeš, znači, kao, tu nešto me polu indoktriniraš, a gledaš kako da zapališ u 2 sata kući i ovde me ostaviš zaključanog u kasarni, kao, razumeš, znači, ono, znaš, daj da radimo nešto, daj da rastavljamo, da sastavljamo, ne da čistim krug i toalet i WC. Nisam bacao bombu, nisam pucao, brate, tromblon, nisam, razumeš, ništa, jer nemamo love. Pa što imamo u vojsku onda, bre? Razumeš? Ja sam čak imao pesmu pre nego što sam otišao u vojsku, koja se zove Šta ću vam ja, koji ide refren, šta ću vam ja, koji kurac mogu i gajbi da se retko kupam, da ustanem rano i nadređene slušam, znaš, aludirajući na ženu ili na kevu ili šta god, kao šta ću vam ja, koji kurac. Znači, u smislu i u toj pesmi sam onda rekao, dajte, brate, da vežbamo, dajte ovo, dajte ono, dajte neke ambleme, dajte nešto da se ložemo, brate, ima nas koji bi se izložili, razumeš, ono, znaš, daj da više na mene, ono, narednik, da se posle zajedno napijemo i to, daj nešto realno, brate. Daj nešto državotvorno, daj nešto
tvorno bilo čega, brate, daj da napravimo neke veze jedni s drugima, a ne da gledamo ono, znaš, kao jedini kapetan s kojim sam ostao u kontaktu posle vojske je kapetan Ljajko, on je ono Goranac, inače čovjek koji je ono u ratu izgubio sve vojnike u rovu, na kraju izlete ono otprilike kao pucao je, razumeš, na kalašem na ove, jer je kao izgubio regrute sa kojima se, znači on je jedini imao, brate, odnos očinski sa nama, razumeš, ono, znaš, kao i nastavio da se čuje sa mnom, ono, iako ja nisam bio u njegovoj četiri, možda. Znači ti kažem, mi nismo izgradili ljudske odnose za tih 9 meseci. Jer svako odrađuje svoj posao i to se vidi. Razumeš? Što, šta, 15 dana, 30 dana, kakve veze ima? Dva puta po 15. Ajde da idemo se družimo, brate, ajde da, razumeš, daj da ono nešto, ne, ali to sad svako gleda kroz ovaj, onaj korit, da li će me otpustiti? Pa brinu se napravi atmosfera da neće, bre, niko te otpusti, šta mo, ako je postoji država, nema ništa iznad države, ali ne postoji država. I zato može da te otpusti, i zato može da, i zato ti gledaš kao da li će da me otpusti, da li će da me ono, znaš, ja sam gledao, brate, kroz to, da li ću da vidim ono ženu, drugare, ovog, onog, jer su se oni postavili kao da sam ja došao, bre, što sam se javio, a mogu sam da odem na civilno, kao da sam došao u zatvor, brate. A više su ortaci u zatvoru izlazili nego što sam ja pušten iz te kasarne. Pa znači, kako ti iskustvo to kad iz vojske? Super! Zbog drugara. Zbog toga što sam naučio, brate, da čovjek može se isprlja preko glave i, brate, da ne postoji ono, da ima ona pasta, brate, koja možda skineš i emulziju, brate, koja ti se uvukla, ono, do... Brate, ono, bio sam na Pragi i punio sam one okvire, razumeš, na bacivo, skapirao, znaš, ono, to... Bilo mi zanimljivo znači, ti si na sad, terenu. Jesi ono. Ti sad, pošto ja nisam služio vojsku, ili? Da. Ovaj, jesi ti sad osposobljen ono, za rukovanje oružjem, za neke tako situacije? Sad, ja sam posle 10 godina, brate. Pa to, ali bi se ono, naš, ono, snašao bi se. I ti bi se snašao, nije to neka vre... Vidi, kad bi se... mi imamo, prvo imamo sredstva, ta sredstva na kojima sam je radio su ono iz 50. godine. Mislim, 60. Da, naš, da, stara. Ono, imamo dajceve, imamo, razumeš, ono, nebitno, verovatno su međuvremeno to nešto napredilo, znaš, ali, ono, puška mi je bila i 74. i ništa joj nije falilo, mislim, znaš, ono... A jesu te zvali ono posle nekog vremena kao da se, ne, ono... Nismo dobili, ja se nisam, ono, nismo dobili RR, brate, uošte. Mislim što niste dobili, ne znam što je to. Ratni raspored. Aha, ratni raspored. Da. Ne, to je bilo neko, ono, kao, neki, ono, i kao ništa, ne znaš. Završili... Pa, koliko znam, brate, niko od ovih mojih nije pozivan, razumeš, znači, ne znam, moj vojni odsek više ne postoji, razumeš. Moj vojni odsek više ne postoji. Mislim, nije sad da ih nešto prizivam, ali kažem ti ono, znaš, kao, da, da, u fazonu, znaš, mislim, meni je žao što je tako. Meni je žao što je tako, zato što, kažem ti, već tad je bila primetna, nije vojska raspuštena, vojska je raspuštena pod, kad kažem raspuštena, mislim, ne služi se više to, pod tim nekim ekonomskim izgovorima. Tako je, za vreme Šutanovca, beš, ali tako? Pa, mislim, ko je postavio, a, moj uveo... profesor Tadić, ono... Tvoj profesor, jeste. Da, je postavio osnove za to. A to su sve NATO priče, razumeš? Znači, sad mi postavljamo kao pitanje da li Srbija treba da ima vojsku. Pa šta ovo Vulin sad? Pa znači... ne mora da ima vojsku, ne mora da ima ni državu, mislim. Pa, znači, ti bi, koliko shvatam između redova, znači, tebi je ovo dobar potez Vulina i ministarstva ovaj vojske. Sad ću ti kažem jednu stvar. U principu pozdraviš ovaj potez. U suštini da. Znači, ali je... opet dolazimo do zamene sadržaja. Razumeš? Znači, dolazimo do toga da taj potez povlači čovjek koji nije služio vojsku. Da se taj potez koristi, da se eksplicitno stavlja, to je predsednik uradio na RTS-u. Znači, da se eksplicitno stavlja u kontekst. Da se ljudi tim potezem plaše. Razumeš? Šta oni koji bi tenkovima neće 15 dana? Koja je to priča? A ko je na... jel mi imamo plan taj za tenkove? Izvinite, možemo da znamo zašto se mi spremamo. Možda ću se bolje spremati, razumeš? Znači, znaš, znaš, to zamena sadržaja, brate. Znači, nema ono, jugoslovenska armija je bila za odbranu od spoljnog i unutrašnjeg neprijatelja, pre svega spoljnog. I razumeš, i bila je ono, a bila je, brate, zmaj od papira, znaš, na kraju se ispostavio. Kao i armija, ono, 6. aprila, koja je kapitulirala za koliko dana? 10. Pa da. Znaš zbog čega? Dezerteri. Čija je to bila vojska?
Gde je tu fundament o kom priča? Znači, čovjek je ovde lepo u emisiji sve objasnio. Razumeš? Znaš, mi ne... A ja znam par ljudi koji sam upoznao iz vojske, koji, brate, verujem da, ono, jednostavno nisu u tom fazonu, znaš, koja je sramota, razumeš, ono, što je, brate, čovjek u nekoj paravojnoj uniformi im komanduje. Mislim, to je prekršaj, čovječe, da ti nosiš ono, ili ono, znaš, da nosiš ja ne sam da se pojavim, ja kad sam bio na vojnoj, ovaj, kaj se zove, na terenu, nisam mogu se pojavim sad kao, nisam mogu da kupim tad, sad ja mislim da ono posle je i moglo da kupiš kao svoje čizme. Nisi mogu ni u čizmama koje nisi dobio, brate, ne sad, mogu se ja odem u Army Shop, kupim Alfa pantalone, udobniji su bile od onih Mile da... Dragić, razumeš, znaš kao mi. Mile Dragić. Ali mislim da ovo Vulin što se oblači tako da je to, da on to, ono, da se to formalno pravno gleda kao civilna uniforma, samo je on odabrao te boje. Pa da, i odabrao je taj kao sa džepovima, pa to ti kažem, on se fura, pa, nešto, ali on kače, koliko se sećam, video sam da kače obeležje vojske na to, to je prekršaj, o tome ti pričam. A, to moguće. Razumeš, znači ja sad okačem, brate, na ovo kao obeležje vojske, mene je neko na ulici, kao, što ti nosiš čin, brate, si normalan, kao, što je, znaš, da. Čin ide na, zna se šta je grb vojske, zna se šta je čin desetara, šta je čin, ono, mislim, znaš, ne znaš šta je. Dobro. Če Guevara. A jesi vidio one sprdnje na Vulinu, na račun, ono, po društvu i sa Rambom, no. I ono, kad baca bombu, pa se odbije drvo i pa upadne njemu u rov. A ne, brate, pusti, to, bacanje bombe, to smo radili, to je, mislim, ono... Jesi ti bio bombaško, Miluka Savić? Nisam bio bombaško, ali naše bacanje bombe je bilo, ono, dođemo kao, bacimo i kao zalegnemo, nešto bilo to jedno bacanje. Bio sam i obezbeđenje strelišta tad, ono, bio sa onim kao, išao sam ono okolo dok su ovi bacali bombe, pa sam odjas išao posljednji bacan. To su zanimljive stvari, znaš, mislim, ono, dobro, nekog, nekog možda stvarno ne zanime, on stvarno može i sad uložiti. A vas je ložilo, onako, vozilo vas. Pa šta da me loži drugu, brate, šta, majke ti kao sandviči sa podrigušom jebote, razumeš, ono, šta, kao da blejimo, ono, znaš, kao, meni je bilo okej, okay, kao, vozimo se u onom raspalom kamionu, pričamo, zajebavamo se, razumeš, znači, ono, dođemo gađanje, noćno gađanje, ono, zapalila se trava, ili gasi, kao, znaš, ono, ludilo. Dobro, interesantno, ovaj... Dobro, Škabao, da malo sad, ono, u ovom posljednjem delu pričao malo o muzici, a? A može, da. Ne bi bilo loše. Da, ja sam muzičar, kao, znaš, kao... Ovaj... Ne, ja sam kao... Ti muzičar, nisam, ne. Sad ja, ono, kao ovi, kako se zove, ovi u muzičkim emisijama, kao vaš novi album, ali zaista, da. Ono, DJ Silent, ti... kasetica, USB. USB, odakle, da. Prvo, da krenemo ovako, idemo. Čekaj, ja sam ti donio to. Jesi mi donio? Donio sam ti da ti poklonim, evo. Jao, hvala ti. 15 godina rada stalo na jednu traku. Podmetnik i odsutan Škabo. Na jednu karticu, zapravo. Viš, lepo, dok, lepo izgleda. Dokle, pa lepo je što nema moje face, što sam obrisao sam facu, zato je lepo, za nijansu je lepše. Znaš. Hvala puno, hvala nema puno Škabo za Balkan Info. Za karte, za KST ćeš mi dati posle, mislim. Da, to. Evo, tu ti ostalo, jedino se prerušiš u ženu, jer kao za devojke besplatan ulaz, za karte su rasprodate, ali... To ćemo na kraju za KST. Samo mi reci, evo da krenemo od početka, kako je došlo do saradnje sa DJ Silentom? Ja iskreno nisam toliko o toj tematici, informisao sam se naravno, ali verujem da... Vrlo, spontano. Znači, jedan mladi rap izvođač, Hudi Serb, mu je nadimak, Miloš, on mi je iscimao da uradimo pesmu zajedničku, nismo još ovaj tada imali kao ni tematiku. I ja nešto poslije vreme stvarno nisam sarađivao sa mladima, ono, malo sam se nešto polu kao ismorio od toga i kao bio sam u procesu rada nekom drugom projektu, zapravo drugom i trećem nekom skroz i oko pogledam kao ko je dečko, šta je, vidim ono, trener, poslušam pesme, znaš, vidim skroz neka tako, kao da kažem, ono, zdrava, kao patriotska, ono, znaš, kao priča. Rekao, aj, kao šta ima veze, kao pozvani čovjek. I mi uradimo tu pesmu, koja se zove Greška. Znači, pošto sam ja imao kao tu neku ideju, aj, kao malo da razmrdamo tu priču, a ne budemo previše kao straight, ajde, ja ću pričam iz nekog ugla, to, ja mrzim tu reći to kao drugosrbijanca ili što, ali nekog, tako kažem, malo pogubljenog čovjeka. I kao, da u stvari njemu kao spočitavam, šta sad ti, ajde, pusti tog tvog atletičara s plusića i te gluposti, razumeš, nešto i tako nešto, i kao polo zezatorski. I napravio mi tu pesmu i Silent je radio Matricu, znaš, i on pošalje dve verzije pesme, jednu skroz drugu neku kao Matricu,
Meni, kao kažem, ova druga mi je malo mračna, ali drugi put kad sam slušao, kao upu, u stvari ova druga je bolje, kao Miloš, kao ne, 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 kao bolje ova original, znaš, i on kaže, ovaj DJ Silent, kao, pa ništa, ako ti se sviđa, uzmi ti ovu, znaš, matricu tu drugu. I ta pesma se nalazi na albumu, ona je ovaj, pesma Nacos, na celom ovom svetu, ali namerno je Nacos da bi ovaj, svi mislili da sam ja Nacos. A u stvari se radi o trčanju, znaš, pa nekome je zdravlje isto već dovoljno Nacos. I, i ono, i drogiram se, ne, i tako. Šalim se, ne drogiram se. Dobro, to će. I uglavnom, i ja kao, pa dobro, znači, stotine ljudi mi tako šaljete neke matrice, mislim, stotine, desetine stvarno, i ja kao, pa dobro, radi, kao, mislim, znači, ja odem na trčanje, tipa dan, dva posle toga, i kao, vrteo tu, ono je padalo neka kiša, ja stvarno, mislim, u toj pesmi se o tome i radi, ako prolazio sam pored ovih, ko pored Beton Hala, ovim ko budalu gledaju. Znači, kao, jako dobro, ovo ono, nam potravi tamo, protrčo, otrčo na ovaj, kad se zove, na košutnjak, znaš, i ovaj, vratio se nazad preko, ovaj, preko Drajzorova i to nešto sve preko grada, malo duže, i kao sve vreme, ono, slušaj, kao dobro, ono, pada kiša, ja ovako budala po kiši, ono, kao trčim, smejem se, kao, znaš, ono, je, ludilo, ne, i ta matrica mi, ono, dobro mi nekako tok imalo, to sve zajedno, i smislio sam tu pesmu, znači, bukvalno dok sam, ono, trčao tih, ono, sat i po dva, razumeš, sam smislio tu pesmu, zapravo smislio sam refren i celu prvu strofu, drugu sam ono smislio dok sam se tu širao, razumeš, ali je nebitno. I ovaj, i kao odim, nešto, ono, išto nešto da studio, kažem ti, počeo sam taj neki drugi projekat bio, i odem i snimim to i pošaljem. I mi sutra šalje god tu pesmu. Brate, nikad u životu nisam sarađivao ni sa kim na taj način, znači ono, bilo je dosta mlađih ono ljudi koji su mi, on nije čak ni toliko mlađi, znači kažem baš zato što nije toliko mlađi, što je iskusan, što ono voli muziku, što je radan čovjek, zato se to i desilo, jel, ali kao klinci svi kao zdravo za gotovo, kao pa šta kao tu neki škabu, kao misliš šta on tu 20 godina drvi, super, mi smo mu rekli kao respekt brate, volim tvoju muziku, evo ti kao matrica, on mi je snimao i ja posle dve godine to završim, kao znaš ono nešto što je poslao i ništa ne uredim s time. Me čovjek je rekao, puje čoče, znaš, ono, ludilo, ne mogu da verujem da se tako brzo završim, kaže, pa ja imam kao 3000 matrica, kao, znaš, ja rekao, pa dobra, aj kao, pošalji mi 100, kao, ja mi pošalje 100. I ja preslušao mi kao, brate, ovo je strava, znači, bukvalno kao, čućeš ono, znaš, stvarno, rep, ovo je rep, ono, iz 97, znaš. I ja kao, strava, znaš, i počnem jednu po drugu, tako, sve kao, bukvalno treniram, odem, smislim refren, možda početak strofe, strofu, dve strofe, nebitno. Snimao sam po pesmu dve, slao mu, on mi završao to bukvalno za dan, dva. Mi smo završili album od 12 pesama u roku od ono fazon dve nedelje. A, učer. Ne, dve nedelje, izvini, dva mjeseca. A, učer. Tako, bukvalno. I ovaj, ja sam ovu ideju da napravim ovu kao diskografiju na USB-u, imao još onda kad sam izbacio kasetu, znaš, i kao, i ovo mi sad kao došlo ko nešto, znaš, krenuo sam da radim sa Dajsom jedan album, krenuo sam da radim još jedan neki kao konceptualni koji će vrlo brzo da izađe, sa pet pesama, mislio sam da ću to uraditi prvo, ali ovo kao me u tom momentu toliko kao zaokupiralo, jer mi stvarno se sviđalo kako zvuči, kako on radi muziku, mnogo mi se sviđalo koliko brzo to radimo, razumeš? I bukvalno u momentu kad smo završili tih 12 pesama, ja sam poručio, pošto sam se raspitao ovde i bukvalno mi je ispalo malo ne tri puta skuplje da sam ovde sve prizvao, nažalost sam ono radio preko Kine, to razumeš, ono preko firme uvozio, to njima poslao dizajn, oni mi uradili, ja kao snimao na USB-ove, punio ih. I ove, mislim, sve je regularno uvezao, čisto je... Ja plaćam porez i sve. Pa naravno, kad uvoziš, odmah platiš porez. Da, da, da. Razumeš, znači, ono, nema tu kao da li sam platio fakturu, da li se odbilo, da li je carina, odmah uzme porez, pa ti posle pegli šta će ti ne da radiš. Ove, kad se zove, tako da, ove, država je dobila svoje. A dobro, ja sam legalista, stvarno uvijek bio, nebitno, da se vratimo na temu. Da, i uglavnom, znači, on kao, pošaljem još jednu, ja nešto kao došao neku ideju tu za, ovaj, pošto moj sin baš obožava na Ruta i kao jednu pesmu je baš tome posvećali s tim samplom, ono, uređeno. I mi smo uradili dve pesme još dok su stigli USB-u, razumeš, i skine, razumeš, i to je lepota toga što smo mi te dve pesme ubacili na album, razumeš, ja, da. Sam ih samo dodao. I, ovaj, i onda smo napravili, napravili taj kao humanitarni koncert, kao promociju, ovaj, kad, pošto to je izašlo prvog dana nove godine, to je 14. januara. I onda smo... Da, dobro. To je namerno, da. Da. I onda smo ovaj, 25. januara smo napravili tu promociju, svetsku premijeru u Kragujevcu, jer DJ Silent je iz Kragujevca i
kao napravili smo humanitarno za pomoć njegove sestričine. Međutim, to je bio dan u kome je najviše snega ikada palo. Da, sećam se, da. I ovaj, ja sam na putu sa drugarom do Kragujevca, morao sam pozvanim kola druga, jer ja nemam dobre gume i ne znam, znaš. I kao rekao, sveći viš kad mi dođemo, znači jedva smo došli ono i autoputem, razumiješ, a niko neće doći, jer je pao sneg, razumiješ, i dolazimo i kao 50 ljudi, znaš, i ako, rekao, ništa tebra, znači, mislim, ja znam da ti nisi radio ovo, da bi bilo kakvu finansijsku zaradu imao, kao nisam ni ja, ali, znači, ono, teo sam na ovaj način, makar nekako se revanširamo, ono, da pomognemo, znači, onda smo se dogovorili, mislim, ja sam to kao predložio i, ovaj, na toj poziv su se čak i odezvali stvarno mnogi mlađe kolege koji ja mislim da rade rep i dalje na neki ono rep način. Njih sam pozvao, ovaj, kad se zove, u KST-u smo organizovali ovaj, 24. marta onako namerno i zbog bombardovanja, negde i kao zbog 20. godišnjice ono sindikata koja je zapravo počela, odnosno ono, tu, mislim, nema to sad kao toliko veze sa ovaj, samim ono, načinom rada muzike Beogradskog sindikata, još što mi smo stvarno ono i stariji i drugačiji od svega toga, ali jednostavno drago mi je da i dalje postoje neki ljudi koji rade muziku jer vole i ne prave kompromise zarad... Dobro, je samo da te zadržim škabo na trenutak. Dakle, vi ste zbog tog 25. januara, dakle, taj koncert koji treba da se dogodi u Kragujevcu, bukvalno premestili sad... Desio se taj koncert u Kragujevcu, i on je humanitarno karakter. Ali se taj humanitarni karakter preneli na taj koncert u KST-u. A desio se i taj u Kragujevcu, iako je bio sneg i sve to. Pa naravno, pa to mislim... Niste izradili te ljudi. A ne, naravno, pa koncert se dešava i pred 5 ljudi, a ne pred ono 50 ili 100. Naravno. S tim što tu očekujemo da bude bilo 300. Onda da kažemo ljudima, i ovo je bila malo moja možda šala, možda nije ni na mestu, za karte. Ako je humanitarno, znači naravno karte ljudi da kupe, žene imaju, ako uopšte imaju da više se kupe. Ne, vidi, ovako, karata više nema, iz sledećeg razloga, što je, to je jako bitno kažemo, no, zato što mi kad smo počinjali, znači, devojke apsolutno nisu dolazile na hip-hop, na rap. Mislim, ni sad vjerojatno dolaze na R&B, to nije isto, i ovaj trap ili šta god, razumiješ, ovo, to je skroz onako u svojoj suštini drugačije. Ove, kao događaj, znači, to su sad kao neki klubski događaj, ono, znači, ovo su koncerti i ovo je koncert. I sad ja stvarno pozivam žene u što većem broju da dođu, ne zbog mene, ja sam možda ima, ali tu lepih mladića, ono, koji će da nastupaju, ono, neki od njih su i slobodni, ali, ovaj, besplatan je ulaz, ali će biti, ovaj, da kažem, kutija i sve se radi za Andrijanu Malu, znači, sve što budu, bukvalno, 100% ide u pomoć njenom lečenju. Karte su rasprodate, to smo prikupili, ljudi su uz kartu još davali, neki su ono davali više, plaćali karte, da. Karte su bili 300 dinara kao pretprodaj. Mislim, znali smo će ovde tih 200 karata u pretprodaj, razumeš, naravno, jer smo pustili samo 200 karata, jer će osim, što je isto simbolika sa tim početkom od pre 20 godina, znači osim što će biti besplatan ulaz devojkama, stvarno ćemo imati, imao sam tu sreću, da su KST-u takvi carevi u organizaciji da su ufuzono, ma nema problema za spisak, ma šta god, znaš, nema ono kao 50 ljudi na spisak, nego sad, pošto se stvarno veliki broj gostiju odazvao, i Smokija Mardeljano, i Sick Touch, znači, ono, Žuti, Mali Vuk, ovaj ki se zove Mlata, Bigru i Paja Kratak, Marlon, Blaža, Kila 33, isto iz ovaj Westgate ekipe, znači, tako da ono, u suštini, to će bude, znači, dosta onako izvođača i svako njih, ono, ako će pojedan kao neku ekipu da uđu, ono, bit će im slobodan ulaz, kapiran će svako da će u skladu sa svojim mogućnostima dati nešto i kao, cela poenta je što ta naša pomoć neće biti nešto velika, ali nije ni toliko veliki, znači, ne radi se sad, treba skupiti 100.000 evra, znači, tako da ono, mislim da ono, kad čovjek može da uredi tako nešto smisleno, da je to najveća privilegija, razumeš? Znači, da je stvarno najveća privilegija kad zaista možeš da doprinoseš nekom drugom ljudskom biću, a da meni ne da ne predstavlja niti bilo kome tu, razumeš? Nego svima, ono, još se samo bolje osjećaju zbog toga, znači. Tako da verujem da će to stvarno biti jedan baš lep koncert i ono što mogu da najavim sad stvarno za ove ljudi koji su ovaj, kupili karte i ove za devojke koje, eto, imat će šansu da se pojave u spotu, ne? Zato što ovaj, mi smo prvi koncert posle objavljivanja Tišinčine, mislim da je on bio početkom 2001. godine, možda drugi, nisam siguran,
Sad već stvarno mi se mešaju, znaš, kao datumi. Mislim, Dobro. Tišinče ne objavljeno 2001. nego moguće da je taj koncert bio u stvari 2002. a ne krajem 2001. Nebitno. Ove, smo održali u KST-u. To je bio stvarno pun koncert i tu je Đole, ono, naš, samo dočerao tri one, taj su bile one dry chip kamera, one kao ovaj, Sony i ne znam to, kao Panasonic, nemam pojma, i sa te tri kamere samo onako kao, što se kaže, ispolivo, snimio je za BSBS spot. E, ja ću za pesmu, prvu pesmu s ovog albuma, ovaj, koja se zove Doviđenja Ćao, ću snim spot na taj način, znači doterat ćemo tri ovako kao što vi imate, znači to je stvarno danas, i to će stvarno, eto, kažem, biti moj režiserski debi, montažerski, zato što ću ja da montiram taj spot, ili više stvarno neću da smaram druge ljude, jer mi imamo svoju kameru, imamo to i neću stvarno više nikakve opravdanja da mi se tu razloči, ono, mesec dana spot, ono, polivanje, razumeš, da traje, znači ono, naučit ću ja da radim za toliko u premijeru, tako da, oprostite, ovaj, što neće biti toliko profesionalno, ali bit će ovaj, iskreno i eto, ko god bude došao, imaće šansu da se pojavi u tom spotu, pa... Kao neka crna mrlja u publici. Pa, kao neka crna mrlja u publici, ne, jedna kamera će biti, možete pogledati spot za BSBS, tu imaju tri, sve vreme su puštene, sve tri kamere, samo se ono, menja, ono, koje, kada podijeljeni, onako ja krenu na tri dela, i jedna kamera je stavljena u publiku, tako da ovaj kad se zove, neki će se pojaviti kao crna mrlja, a neki će se pojaviti u zavisnosti ako se dopadnu ovaj kamermanu, tako da budite ljubazni prema našem kamermanu. A reci mi, zašto Odmetnik i Odsutan, mislim? Pa zbog toga sad... što ja imam dve titule, možda zbog kose, ovaj, a obe su u suštini ženske, ali ovaj, jedna je, ja sam rep Marina Abramović, a druga je, ovaj, ja sam rep Maja Berović. Da, to ovaj, sam skoro čuo. Da. Rep Marina Abramović, zašto sam konceptualni umetnik, znači tako me zajebao moj drugar i trener, i ovaj, i ovaj album je trebao drugačije se zove, znači trebao je zbog te 20-godišnjice sindikata, ja sam htio napravim potpuni omaž tome i kao, teo sam se slikam ovako, kao što se Dadi slikao za naslovnu stranu Tišinčina i da se zoveš Tišinčina, kao Škabo, znaš, i ono je Tišinčina, a da ja budem taj koji će da bude ono i sa bradom i sa brkovima. Međutim, snimio sam pesmu Odmetnik i onda smo se zezali, pošto se stalno zezamo Dalibor i ja kao na tu temu, kao da sam ja u stvari Marina Abramović, da sam ja umetnik je prisutan i to kao da sam konceptualni umetnik samim tim svojim ono, performansima i trčanja i ovoga i onoga i kao. I onda ovaj, smo se nešto opet zezali na tu temu, kao on je krenuo Odmetnik i Odsutan neko tebra, znaš da si mi sad bukvalno dao, to je najgenijalniji naslov za album koji ja mogu da smislim na svetu, razumeš, to da je, ako je umetnik prisutan, a prisutan je i u medijima, i u NAT-u, i u N1, i u Informeru, znači svako ima nekog svog umetnika koji je prisutan, ja sam odumetnik i ja sam odsutan. I onda se samim tim nametnula i ova naslovna strana, ovaj, koji je apsolutni ovaj, omaž Marini Abramović, samo što sam isekao svoju facu za razliku od Marine Abramović, znači njena ono, apsolutno istu nijansu sive pozadine sam uzao, font je njen od The Artist is Present, samo je prerađen naravno na ćirilicu. A što pisma. Si ćirilicom pa zato što je to uprljao. Naše, pa to je naše pismo. Zato što sam nacionalista. zato pa ne, zato što, razumeš, nemam pojma, ono, ono, zato što stvarno... sam seljačina. Tako da ovaj, jednostavno to je sve tako išlo, čak i ovaj, prebačeno je na istu stranu i Kikica da je stavila Marina Abramović, ono nisam upleo baš kao ona njena, jer to ne radim, ali ovaj, mislim da sam se možda i raščešljio na istu stranu, nisam siguran. A dobro, lepši si od nje. A lepši sam, jer mi nema faca. Lepši sam, ja sam odsutan. Ovaj, a Škabo, ovaj, kako sad, verujem da se ljudi pitaju, Zato mediji, mislim, mediji su bili na mojoj promociji, ali ja nisam bio tu po njih. A ti si bio odsutan. Pa nisu imali o čemu da izveštavaju. Bilo je u Informeru, znaš, ona prazna strana što je išla uz novine. A da cima i oni još iz Informera, iz Srpskog telegrafa, spozo neke izjave za pitanja, za nešto. Ne, ali recimo Informer je... korektan, ali... Ne korektan. Korektno rade svoj... Oni su tebe zvali, bre, da pišeš, da? Ne, to je bilo Srpski telegraf. Ali kad sam zove... ja sam čak pisao za Srpski telegraf. Ali, da, brate, dok se još nije demaskirao, ali kak se zove... ali to se to... lupički završilo. Ne bih sad o tome. Ali, ovaj, ne, pretprošli album. Znači, dobro. Kalaš i... Ne, Priča dva vuka. Aha, Priča dva vuka, aha. Znači, knjiga.
to možeš da vidiš na internetu, znači, o čije su slike. Znači, jedino Informer bio na, u prvom timu sam pravio promociju, jedino su novinari Informera bili. Ta, to je 2014. Znači, verovatno se još i Vučić lomio, da li sam za Vučić. Ba, bukvalno mislio da te još drži, držite onaj poziv iz 2010. Precenio je. Precenio je poziv. Znaš, on je stvarno slušao pesmu kao jedan poziv menja se. Da, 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 i pomislio. Trebalo još jedan, bar da bude. Pa dobro, možda te pozove opet. Da te pozove sad, šta bi, šta bi mu rekao, šta bi pričao? Pa ima pesma, vrlo kratko, doviđenja ćao. Pa ne, pa neće me zvati čoveče, jesi normalan. Pa mislim, ja sam više toliko puta pričao da sam postao sebi gadan, na kamoli nekom sujetnom čoveku kome to sad izudaralo na sujetu, može samo da se desi da mi se pokvare kočnice na automobilu. Da te izudara. Da, da. Neće, neće. Neće, ovaj. Neće, neće. Servisirao sam ga sad skoro, dosta sam para potrošio. Da završimo ovo sa muzikom, mislim ono, da ne bežimo s teme što se tiče tvoje karijere. Da li od ovog zaista, od muzike kojom se ti baviš i albuma i ne znam tu tih nekih pregleda ili ovako ovih kaseta? A ne može, zato moram sad da najavim, ne, ako si teo da možeš da živjeti, nemoj. Da, ja, ne, mislim, da možda se živjeti, da možda ja vidi, pa ne, gledaj, ja mislim, ja znam da ja zaslužujem više i zato moram da najavim sad stvarno publici da ono, dosta je bilo, imate USB, znači ja sad prelazim, pa naravno da ne može da se živi, znači ono, ali kako se zove, da li može se zaradi, može se zaradi, može se zaradi. Znači, jel može zaradi, stvarno? Pa ne, može se zaradi, evo ti kažem ti, lupam, ja imam sad poziv za jedan festival preko leta ili dva, jedan je zakucan, kao drugi me zovu, ne znam, sad su me zvali preko Facebooka neki momci sa ovi, kako se zove, iz Švajcarske, razumeš, znači ono, znači, sad kažem ti, sad ti rasporedi to kad bi sad ti u jednom mesecu imao jedan, dva koncerta. To ti više, ono, to ti je zarada veća od, ono, duple prosečne plate, razumeš ono... Znači oko 100 evra, jel? Pa možeš da zaradiš 800 soma evra kad bi imao dva koncerta, ali ja nemam, razumeš, znači ono, znaš, kao, ali kažem ti ono, sad, koji je razlog što ja nemam te koncerte? Ima više razloga. Znači, prvo, ja nemam šta stvarno da nastupam u Hrvatskoj. Mislim, znaš, onda nemam šta da nastupam u Sarajevu ili ne znam negde, da ja treba se prvo posipam pepelom da bih mogao da nastupam, a nikad ništa loše nisam rekao ili nemam pojma. Znači, meni je taj, tako da kažem, region kao negde kao zatvoren, nekoga nego ti pričam, razumeš? Znači, sad ti imaš, znaš, kao kolege moje najnormalnije, kao, ne znam, lupam Vana, Prti, BG, ovi oni još koji idu, brate, ako imaju dva koncerta, brate, mesečno u Hrvatskoj, oni su zaradili, brate, platu. Ne mora ništa drugo da radi, razumeš? Znači, može se zaradi. Nije tačno da moraju da se prave neki kao muzički kompromisi, razumeš, da bi se zaradilo. Zaradilo. Ne možeš da uštekuješ ništa, ne možeš verovatno da kupiš, ne znam, ono, gajbu, ne znam šta, ne znam, ono, ali da se zaradi kao jedan čovjek, znači, nemaš porodicu, gde možda živiš sa 50 godina, brate, tako, razumeš? Sa ono solidnim nekim novcem. Pa da, razumeš, znači... A što si ti, mislim, možda je malo i suvislo pitanje, ali... Da. Ajde te pitam zbog publike, što ti si odbacio ili predstavio Hrvatsku, Sarajevo, ne znam... Dobro, ajde, Crna Gora nije tu. Pa zato, sad ću... Pa neka tržišta balkanska, jer ja vidim ovi naše muzičari... Nisam ja to precrtao... kako ti kažem, nisam ja to precrtao iz nekog sad kao mog ideološkog kao predubeđenja mog, nego ja kao pitam nekog, pričam sad zato što ja sam član Beogradskog sindikata. Jesi. I ne samo to, ja imam pesmu, razumeš, on koja mi je refren uzet iz ove, kako se zove, pesme ansambla Kulin Ban, njihova obrada pesme Žali Zare. Da, da, da. Te refren će se tepam s tije Turci, ono, to se desilo u istoriji mog naroda. Pa dobro, nećeš u Turskoj da nastupaš, pa, nego u Sarajevo. Je to pitanje za mene ili za Sarajevo? Razumeš, znači ono, znaš, ja nisam... Je pokušao neko da te dovede, da te kontaktira? Pokušavali su sindikat, mene nisu, zato što nisam im ono verovatno zanimljivo, znaš, ono... Znaš, ovo iz kog mesta su pokušavali da... Pa, zvali su nas i u Hrvatsku, već. Zvali su nas u Hrvatsku. Ja sam pričao sa ljudima, prijateljim svojim, starijim. Znači, ja, recimo, koncert sindikata,
kao u Zagrebu, ne može se desiti. Kako to, kako se desi u zemlji, znate, gde je provokacija, da li je neko nosio ispod trenerke obeležje Crvene zvezde? Zašto bi ja, šta ja treba da dokažem? Dođite u Beograd. Razumeš, ja sam uvek govorio, Oliver Dragović je gospodin čovjek. On je pod komunistima bio pričaljen, pa je pevao Boška Buhu, ali onog momenta kad više nije, kad mu je bilo udobno u njegovoj rodnoj Dalmaciji ili već gde, on, brate, nikad, i najnormalnije je to saopštavao kroz srpske, mi treba poštujemo stavno protivnika, je, razumeš, znači on kaže, dođe i kaže... A jesi gledao Feđinu emisiju ovde, izvin, sad samo kratko digresiju. Jesam, kako nisam, jesi, da. Jesi pogledao komentar onog momka što je napisao, ja sam iz Hrvatske, ne mislim ništa... Ja imam prijatelje, brate, koji žive u Beogradu, koji su poreklom iz Hrvatske. I kaže, ovde dosta ljudi sluša BS. Imam prijatelje, razumeš, ono, koji mi su se naljutili zbog, ono, više nisu mi prijatelji zbog toga što... Si nešto rekao. ...shvatili da sam ja sad ovako. Ja sam uvek ovako bio. I ja sam, ono, uvek u fazonu kao, dođite, brate, u Beograd, vodimo vas. Ja sam, brate, ono, na pljeskavicama branio Hrvate od nepristojnih goste moje, razumeš, znači ko je neki drugi lik, ono nije lepo istretirao, pa su igrom slučaja završili kod mene u gostima i kad im neki kao radnik na pljeskavici nešto kao dobacuje, kao jako rođače, ili ti prodaš pljeskavice ili si ono partijski komesar, ako je tvoja pljeska, ono daj, odemo na sledeću, ako gazdi kvariš posao i Beogradu kvariš posao, onda daj otkaz, razumeš, pa privatno mrzi koga god hoćeš, razumeš, znači ono, ja ne pričam o tom, ali mislim ono, pričamo o tome da mi nemamo šta da pevamo u istoj dvorani da peva Marko Perković Thompson. Nemamo šta da pevamo. A u Sarajevu bih pevao kad bi, ja sam ljudi uvek pitao, ili imate problem da izvedemo mi Vitešku? Pa imamo, nemojte. Pa to je naša pesma. Mi izvodimo tu pesmu na svakom koncertu. Sad biste verovatno imali problem sa Dogodinu u Prizrenu. Zato što to nije vaša tema uopšte, ali vi se stavljate na tu stranu. I mi smo sad kao, znaš, mi treba budemo neki kao ortaci, kao Dubioza kolektiv, koji kao su pobunjenici, ne znam, ovamo tamo, onda dođu u Makedoniju i prozivaju političari iz Republike Srpske. Bajo, dođu u Banju Luku, prozivaju ih, mislim, razumeš? Šta su prozivali, nisam to... Pa ne, nešto, kao, svi smo mi jedan kanton, kao, znaš, ono, ali jebo Dodika, znaš, mislim, to mogu ja kažem, jebo Dodika, koji je on Beograđanin, šta on dolazi, ja glasam na beogradskim izborima. Da, koji su i Srbini. A ti idi, kaži, brate, u Banju Luci. Razumeš, ono, jebo Dodika, a ne u Skoplju. U Skoplju pevaju o legalizaciji marihuane, kad pevaš o legalizaciji marihuane. Jel voliš Dodika? A? Jel voliš Dodika? Čekaj, ko je to sad tema? Kako loše o mom sugrađanu. Ko je sad to tema, ono, gde si... Moj brat moj iz Beograda. Dobro, dobro, aj, to je bilo više ovako, da, ne moraš da odgovoriš na to. Da, ne, pa ne, dobro, vi kažem, ja stvarno ne mišljam se ono, ovaj, nešto tu, ali dobro, da, u druge zemlje se, ono, ne mešam, ali ako mi neko dođe iz Banja Luke da mi glasa na beogradskim izborima, onda mi je to malo bez veze. I to je, da, to mogu da prokomentariš, razumiješ? Da, znam da su te ljudi, ono, jedno vreme dok je bilo u Banja Luci onih protesta, mislim, neću sada menjam temu, da, čisto opaska, i da su te ljudi pritiskali da podržiš proteste, da ne podržiš, da, pa si ti napisao jednom trenutku na Facebooku, šta se ovo dešava, ništa mi nije jasno. Pa ne, da, ja sam podržao borbu u oca da sazna istinu o... Ubijenom sinu. Ubijenom sinu. Dobro. I možemo reći i o ubistvu svog sina, jer kao, znaš, tu su stvarno sumnjive neke stvari se desile, ali kao cela politizacija i internacionalizacija toga, mi, ono, nisam htio da budem deo toga. I mi dalje, znaš, ne želim da budem deo toga. Naravno, naravno, bio si tu jasan, da, ja sam kriv, da ne prelazimo samo na drugu temu. Ne, okej. Okay. Ovaj, dakle, stali smo, što se tiče Dubioza, i nastupa, da, u regionu i novca tu. Dakle, kažeš, u principu, ne mora čovjek, ajde da kažem, uslovno rečeno, da se proda ili bukvalno, kako god to neko shvatio, da bi napravi kompromis, da napravi to je kompromis. Istina. Jer kao, da se proda, vidi. Mislim, šta to znači da se proda? Znaš, kao, teška je to reč, ali može i tako da se kaže, razumeš, znači ono, znaš, to je došlo do te mere da ovaj kako se zove, znaš, razne stvari su prodaje, razne stvari su kompromis, ali mi konkretno pričamo, znaš, da se ne prijam sad kao imam dlake na jeziku ili kao nešto uvijem, pričamo ono u odlasku u tu neku varijantu, tu, brate, ono, bukvalno, ne možeš kažeš ni narodnjačku, razumeš, nego neku, brate, ne znam.
A, bezveznu je, ovo to, ono, znaš, evo, na ovom nesadržajnu. Mm-hmm, na ovom prošlom tvom albumu, Kalaš i Nive, ovaj, ja mislim, jesi ti, ovaj, tu je bilo, sa Marlonom si imao dve pesme, ako se ne varam, ili možda i jednu pesmu si imao s Marlonom. Da, da. Ovaj, mnogi ljudi, jeli, pominju F4, okuplja se, šta je saradnja Marlona, Škabo. Kako se čini Marlova ona pesma Versace, što je radio sa Džusom? Onako, jel bi ti radio tako nešto, kako, mislim, ono, kako ti je neko mišljenje? Pošto Marlon je, čini mi se, malo, ajde da kažem, mislim, ja nisam neki stručnjak za rep, da se ne naljuti Marlon ili ne znam šta, ali ušao je malo u tu vrstu neke komercijalizacije koja... Ali, vidi, tu se sad radio kao jednom, ono, nekom, da kažem, ta pesma, meni, nije mi neko ludilo, stvarno, znaš, kao ta pesma, ono, bolja mi je, Borba mi je definitivno bolja pesma, mnogo te i to, ali, mislim, ja ne pričam o upotrebi autotuna i kao bitaži, razumeš, i s te strane kao muzičkom žanru čak. Znaš ti, jer ja bi, više puta smo pričali o tome, znaš, mislim, bio onaj neki kao, dao sam skoro emisiju Hrvat je neki baš kao pravio u Zagrebu, je čitao Thompsonove pesme i Sinanove pesme. Ljudima koji su rekli, slušaj Thompsona, ono, heavy metal, kao, znaš, oni svi slušaju Thompsona, ali heavy metal, ne zato što je ustaša, znaš. I kao, i u fazonu, ovaj, ma ovo, čita Thompsonovu pesmu, ono, neku naj, ono, kad se odvoji od muzike, znaš, kao neki tekstovi jednostavno ne funkcionišu, znaš, i ovaj kao, ovo je prizemno, ovo su cajke, ovo je, a onda čita Sinanovu pesmu i kao, duboka poruka. Ovo je poezija, znaš. Hoću ti kažem, ja ne pričam, znači ima koja ono pesmu, ne pričam o ritmu, nikako o ritmu, znači, ovaj, ne pričam o tome, znači, ja pričam o sadržaju pesama. Tekstova, znači tekstova. Da, tekstova, znači da se polako odlazi u tu jednu stvar da se reč Srbija i ovaj, sve tako neki kao elementi srpski polako menjaju za neke balkanske, razumeš? Da. Zato što je to šire tržište tamo gde se ide. Gde se ono, znaš, prave te neke kao podobne, znaš, kalkulisane ove kombinacije. Što je prihvatljivo za sve. Da, tako je, gde su, gde je tematika jedna, znaš. Ja imam pesmu ovde na albumu, ovaj, kako se zove, imam dve pesme, znači, koje bi ljudi trebalo poslušaju. Trebali poslušaju sve, ali ove su pesme, imao sam jednu situaciju koja me jako pogodila. Znači, bio sam na humanitarnom koncertu jednom u Kraljevu, jedno veče, a sutradan sam nastupao sa drugarima u kripti ovaj, Hrama Hrista za Spasitelja u Crnoj Gori, u jednoj potpuno drugoj ovaj, atmosferi. Izvodio sam ovaj tekst što nam je Irine pisao. Da. E, nisam te pitao za Irineja. Da, kako piše tekstove. I imao sam tu situaciju, to sam upisao baš eksplicitno u pesmi koja se zove Brate Žasu. Imao sam situaciju da je 600 klinki, bukvalno, je došlo od prilike samo zbog Cobije. I svaka čast Cobiju. Jer je uradio najviše... Čekaj, gde su došli? U Kraljevu. U humanitarni koncert. Bio je Kurtoazija, ne znam, Hejter Luća, brdo ljuda, sad ću zaboraviti, znači, Vana, Mikri, to, brate, i Cobi. Cobi kad je završio, izašli su svi, znači, one su došli zbog Cobija. Ja nemam problem s tim, je to fantastično. Što je, on je došao, brate, o svom trošku, platio benzin, jedini, mi smo nešto čak sredili su nam kombi, znači, radio se kao gospodin čovjek, to sve strave. Nastupo sat vremena, pevo na playback ove pesme što je radio za druge, svaka čast, super pesme, ono. Sadržaj tih pesama su tih 600 klinki pevale u glas. A sadržaj je, između ostalog, jedna je bila pesma Marlonova sa Cobijem, razumeš što sam ja s Marlonom pričao o tome, znaš, mislim, ono, kažem ti, te imaš kao, te one pevaju u glas, iz BMW-a u Separe-a na kitu, tako, znaš, u takvom si gradu, ako voliš tu priču. Znači, znam u kom je kontekstu on to radio. Nije radio da se izvodi pred 600 dece od 12 godina. Ali to se izvodi pred 600 dece od 12 godina. I onda sam ja iz toga, znaš, kao skandalizom, i kao tu pričao sa drugarima, ono, kolegama, i oni kao, ma šta kenjaš, brate, pa to je kao, znaš. I joj rekao, pa dobro, pravo ste, šta ja kenjam?
Znači, kad budemo 70 godina, kad me spiče kriza četvrtog doba, petog doba, šta god, sreću da ih imam, kao, znaš, ono, rekao, pa nemoj tako, ja imam čerku, a imaš čerku, razumeš, a čale od ove dece ovde nema čerku, kao, razumeš? Pazite šta pričate, ljudi. Pa dobro, da, je kad tako... Pa čekaj, stavi... šta ti... Šta ne, ti... gledaj sad, onda sam sutradan, sutradan sam bio, zašto nam ovo sve krenuo te priče, znaš? Kaš... Sutradan sam bio, ovaj, kak se zove, u... U situaciji gde deca ovolicna pevaju ono kosovske pesme sa, ne znam, Crnogorčević i, znači sve do toga kako se ti prema toj deci postaviš i šta im daš. Ako im daješ ovo, evo to sam stavio, refren je klinke su u gasu, refrene u transu ponavljaju ko mantru, autotunuju maštu. Znači, znači, ako ti njih usmeravaš u to, i meni posle pitaju, ko što me pitaju, pa ako ti je stalo toliko do Kosova, što ne živiš prvo, ne Kosovo, nego Kosovo i Metohije, care, pa onda možemo da nastavljamo. Znači ono, pa ne, nervira me, zato što ti je isti pitanje kao u fazonu, pa šta kao sad kao pesma će pokvari nekog? Pa neće, možda, a možda i hoće. A zašto bismo to stavljali? Znači ranije je postojala situacija u kojoj se plaćao pod jedan porez na šund. Znači i porez na tu jeftinoću. Znači, ako ti ideš na to, Jackie, Johnny, ovo, se zezu sa Nemanjom, pravimo grupu Krvavi, Johnny i Jackie Balkan, razumeš ono, da, da pravimo te pesme. Ali Škabo, evo, ti si... Znaš, hoću da ti kažem, brate, samo malo odgovornosti. Druga pesma je ta Mali brate, gde sam ja lepo eksplicitno rekao, Mali brate, ti imaš moć, ti pišeš pesme, ti praviš pesme. Imaš moć ne zato što tebe prati milijardu follower, ne imaš moć zato što tebe neko, brate, pogledao, razumeš, zašto si dobio dar da radiš nešto. Ti koristiš dar umesto za svetlo, koristiš, brate, da budeš bukvalno megafon loših misli. Znači, njima se u tim pesmama refreni sastoje od brendova. Od brendova alkoholnih pića, od brendova, ne znam, mogu... Znači, to meni nije sadržaj. To je ko neka neplaćena reklama. Ja sam dugo ćutao o tome, ali kažem ti, to mi se ono desilo. I govorio, pa dobro, brate, mislim, jebi ga, znaš, ono, šta ću ja ispašću ljubomora? Neka, nek ispadnem ljubomora. To čak kaže u toj pesmi Mali brate. Slobodno ti reci, da je samo krivo meni što si izgrmeo trendi. Kome je posvećena pesma? Pesma je posvećena svakome ko se pronađe u toj pesmi. Ali zaista, jer svako zna zašto radi stvari koje radi i zna koje stvari radi. I svako se susreo, jer ja se nisam susreo, a tad sam se susreo, i svako se susreo sa svojom publikom. I vidio je koliko ima 12-godišnjih devojčica u toj publici. A neki od tih ljudi imaju i decu. Razumeš? I onda se spočitava, ne znam, nekom ko napiše članak, i kao pusti se neki tamo rasta da komentariše... šta je Kusturica rekao, da govore za čovjek, ti si ispušena muštikla, ne znam ovo. Pa čekaj, jel ja treba da pričam o Picasso? Jel ja treba da komentarišem Van Gogha? To je prevaziđeno. Sad je ovo, sad je Hrst, sad je, ne znam, ono, Banksy, kao, znaš. Ono me zajebavate, razumeš, znači, ono, ne, ono, to je kontaminiran prostor, razumeš? Znači, mi komuniciramo u jednom kontaminiranom prostoru, razumeš? Ali Škabo, ti si dobar, ili si bio, ili ne znam već, ali u korektnim si odnosima i sa Marlonom i Cobijem i ne znam, TKC, sa njima, i sad ti kad razgovaraš s njima ovako, ko sad nazvajte se? Pa ne znam, sa Marlonom sam najotvorenije pričao pa, s njima, on mi je rekao, hvala ti, ja sam pričao s njim, ili čovjek bre dobio sina, čovječe, i rekao sam ovo, čovječe, ljuti ja moram... na tebe sad što ti ovako ne, kažeš. Zašto će se naljutiti kad sam ga okrenuo telefonom i pričanje s njim? Ti kad si rekao... Pa sam ga pozvao na koncert, brate, razumeš? Da, pa ne, mislim, ono, razumeš, hoću ti kažem, ja i dalje uložim svoje poverenje, brate, u njega. Jer verujem u njega, razumeš? Znači, verujem da neće otići, da će preuzeti. Jer mi pričamo, neko je isto ovde to pomenuo, ne mogu se setim, više ljudi... Baš gledaš Balkan Info, to je dobro. Da, ne, zato što sam i ja to pominjao, isto. Da. Odgovornost. Odgovornost je ono ključna stvar, čoveče, koja izostaje. Znaš, svi mi pričamo to ono... Ma znaš, kao, ma evo, Kenja, znaš, kao, ja, on nije popularan. Šta bre, ko nije popularan, brate? Znači, ko, što se trudiš onda da kažeš da nismo popularni? Što kad izađe dogodinu u prizoru, što pričate da smo nerelevantni, sredovečni, situirani, pederaši iz kruga dvojke? U sistemu. Pa da, u sistemu, razumeš, znači, da... Razumeš, što, zašto,
znaš, ko, treba ljudi samo glavu da upotrebe. Što ljudi govore da je tako ako je stvarno tako? Zašto govore to? Ako sam ja irelevantan, što me uopšte sluša, što me komentariš, što ja pričam ovo što pričam? Ja pričam s najboljom mogućom namerom, jer nisam, evo pričam zašto pričam. Ja sam došao tu, video to, nisam to tad to gledao, pričao sam jednu drugačiju, za nijansu drugačiju priču ovde kod tebe. Pričao sam ono u fazonu, ma dobro, nema veze. Prešao sam sad malo u fazu. A čekaj, kad si rekao Cobiju, kao vidi ovo... Ne, Cobiju, nisam što se ja nečem sa Cobijem telefonom. Nisi nešto sa Cobijem, da. Ne, nisam to, nisam pričao, konkretno tu priču sam pričao sa, ne znam, momcima iz Kurtoazije, sa ovima s kojima sam se vraćao. Cobiju došao iz roku i otišao, razumiješ? Mislim, ali sutra da, ono, da hoće da priča, možemo pričamo. Mislim, ja nemam nikakav problem, kao, ti si sad govno od čoveka zbog toga. Možda ne vidiš. Govno od čoveka si ako, brate, radiš to sve svesno, brate, i ako meni podmećeš, ono, zašto sam se, ono, sa, u neke ljude sam se uverio da to radi. Da, recimo, kao su zabranili da se ja pojavim na festivalu ili tako nešto, razumeš, znači... Šta, govorili, ako dođeš Kabo, neću ja ili tako nešto, jel? Brate, ono, imao sam tu situaciju konkretno s Marcellovim menadžerom, razumeš? Koji je zabranio, pa ne, mislim, ono, šta... Čuo, ja nešto radio, brate, ko ovo mi rekli, je kepa, rekao, ne možeš, razumeš? Znači, kažem ti ono, to je govno čovek koji je prešao van svog puta da tebi nešto zabije klip u točak. Što je sad, brate, Cobi možda to vidi drugačije od mene. Možemo, možda ja nisam u pravu, kažem, opet zadržavam to pravo, ali kažem, ja sad ovako gledam na stvari. To nisam suštinski promenio mišljenje, samo sam prešao ono u fazu kao, hoću da progovorim o tome. Da, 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 da. Hoću da progovorim. E pa dobro, onda ajde malo još da pričamo o tome. Dakle, kako ti se čine, dobro, ajde, za Marcella je negde i poznat u javnosti da nekako... Ne, ne bih da progovorim o tome sad kao da komentarišem konkretne slučaje. Ne, hoću, neću sad nego, da... Pričamo o fenomenu. O fenomenu, evo ga nov fenomen koji bi volio da prokomentarišeš, ovi treperi, ne znam, tu se pominju neke, ja kažem, nisam nešto stručan, ali pratim normalno procese i to, pa čak imamo i neke youtubere koji prave... A ne, ali gledaj, evo, šta je s tim? Lepo si pomenuo. Fox, Surreal, Mili, ne znam, ko tu Mili, još ima. Mili napustio, on završio obrnu igricu i napustio. Mislim, ne, šta pričam, rate, o njima. Znači, hoću kažem da ali ti, produkt toga već, produkt toga već, tih pojava što su otvorili vrata, su to što se pomenuo da se njima na regularnoj bazi, u to, ja nisam ukačio album na YouTube. Ja nemam šta tražim na YouTube sa albumom. Znači, ja onog momenta sam rekao da neću okačiti album na YouTube, onog momenta kad mi je YouTube cenzurio su pesmu Do godine u prizmenu. Ja sam hteo da ta pesma bude na YouTube, ali ona je ograničena na YouTube. Ove moje pesme ne moraju da budu na YouTube. Jer neće ništa ni uraditi na YouTube, a ja neću da dam YouTube-u da ih ima. I on ih nema. Ima samo spot, jer YouTube će meni da bude jedan od servera na koje ja kačem svoje video radove. Jer to YouTube i jeste bio. A ne da mi slušaju pesme. Izvolite, kupite, ako nemate pare, ima besplatno kod Silenta na ovome SoundCloudu. Boli me dupe za YouTube. Ja sam s YouTube-om završio. I meni YouTube nikad nije bio merilo. A sad mi je samo merilo NATO pakta, razumeš ono? Nekog ko je sakrio istinu koja je saopštena u pesmi, razumeš? Ali Škabo, ti znaš da će sad reći jedan deo publike to da, Škabo sve znam, da, Škabo ja je prso, zato što ne, zato ne, ne, ne prso. Popularan, dobro, dobro, nego Škabo ne može da skupi na svoje pesme. A ni, to, nisam popularan. Mi imamo to. Milione, ovo, ono, ne, i zato je besano. A ne, zato mogu da pogledaju da nemam milione. Ja nemam, inače sindikat nema milione, pa ja sad to pričam bez težine. To, ja sam to stavio te pesme. Mali brate, slobodno ti reci. Da je samo krivo meni što si izgrmeo trending. Ipak, dobro razmisli u smislu ove reči. Bez duše lep si samo kod cece u pesmi. Ti prodaješ dušu. Ti prodaješ svoju publiku. Ti znaš šta je loše u tome. Ali kao jebe ga, nema vese, kao, znaš, ono, zezamo se i kao, šta tu, brate, vidi Instagram nalog. Imam, brate, Instagram nalog i ovo i ono, i nije nepopularno. Nemam ko ti, možda. Ali ja lepo isto kažem u toj pesmi, brate. Preću da budem do sada, nego da se dopadam zombiranim hordama. Razumeš? I Vučić je najpopularniji. Ali, ono, ovdje pričamo o nekim stvarima koje imaju neke različite vrste težine, razumiješ? Tako da ono, je li ima neko prodavanje u kasetu od mene? Nema. Znači ja biram igru koju igram. Neću da se spuštam u blato s vama. Znači neću da budem ono, neću da budem, možemo da sednemo, evo svako od tih što će kaže to može sedne sa mnom, izaći će kao što je taj Stevan Filipović kad se suočio
na festivalu kad su mi pričali ljudi u Sidneju ili to, kad su ga poslali ovi tad iz Demokratske stranke, kako je napustio večeru sa vladikom plačući, kad se suočio sa istinom, kad mu čovjek rekao, šta ti snimaš, brate, o Srbima, jesi realan? I ovi tvoji šalju, brate, ovamo, da mi gledamo. Pa nećemo gledamo to. Sti normalan, šta pričaš? Znači, svako će da napusti prostoriju plačući. I šta, zaplako se od... Pa meni je rekli ljudi da je plako, ja nisam bio tu. Ali kažem ti, ono, kažem, sklon sam da poverujem da mu je sigurno bilo neprijatno. Koje što je svakome neprijatno, kao svakom Dorian Grayu je neprijatno kad se pogleda u ogledalo, razumeš? A jel se osjećaš nekad ovako, pitan sad kao čoveka, kao Don Quixote, znači u Srbiji, ne znam, vlast ne dozvolja festivale, cenzuriše se YouTube, ne uvlačiš se ovim svim narodima tu na Balkanu, ne. Tu imaš odatle udarce, onda ideš, ja nisam ideš, čitao ne ideš Quixote, linijom manjeg otpora. Ja sam hteo da čitam Don Quixote, baš nešto skoro, ali sam vidio baš, nisam u para, kupim knjigu ogromno, znaš što? Ali pročitaću ga. I, pa dobro, a ti jedna... mi sad pomozi, brate, ja ne znam, razumeš, znači, je li ima u Don Quixotu neko ko sretne Don Quixote i kaže, brate, baš ti hvala za sve što si uradio, za moje odrastanje, baš ti hvala za ono, ja sam ono slušao kad su prepričavali ljudi na srpskom, ne osjećam se da to ima u Don Quixotu, ne osjećam se kod Don Quixote, osjećam se super, stvarno se osjećam super. Jo, ja pričam stvarno ovo iz najbolje namere. Pa, naravno, razumijem te. Ne zato što želim da sad posle ovoga neko kao... Ja znam da će ova emisija biti manje gledana nego prva u kojoj sam gostovao, kao, e, opet ova i ova će biti najduža. Kao, znaš, kao, i nismo toliko pričali, ne znam, znaš, kao nisam eksplicitno rekao, ova je govno, ova je kao, znaš... Neću ni reći, razumeš? Znači, vratit ću se na onog ortaka što je rekao kao, brate, pratim te sve to do jaja, ali misliš da... Narod razume, pa šta sam ja, sam ja kao sa Marsa, ja sam narod, nisam ja, ja sam poluintelektual, polu, razumeš, nisam ja, razumeš ono, šta da kaže onda neko ko je završio stvarno školu, ko je doktor, ko priča o nekim ozbiljnim stvarima. Dobre, ljudi razumeju, nego ono, pokušavaju da sami sebi, ja nemam problem da kažem, da nazovem stvari pravim imenom, a ljudi imaju problem sami pred sobom. Iako bolje zarađuju, ne znam šta, a opet imaju problem sami pred sobom. Dobro. Predamnom nemaju, brate, razumeš, ok, ti si to što jesi, razumeš, ja nisam to, ja sam imao problem sad, što ono, znaš, kao ne mogu da pozovem drugare na koncert, zato što sad pevaju neke druge pesme, razumeš? Ja ne mogu. Da li ste i dalje drugari? Pa kako nismo, razumiješ, ono, čuo sam se sa Stefanom juče oko nečeg, znaš, kao drugo. Mislim, nismo sve kao... Iz THC, jasno. Pa da, pa to ti kažem, mislim, kao što oni su moji, kao šta sad, ja ih kao ne volim, kao sve što smo... Ne sviđa mi se to što rade, brate, ne sviđa mi se što rade, ono, mnogi ljudi, ono, razumiješ. Ali sreo sam, evo, baš Boreta, kad si to pomenuo, i kod Hane Adrović sam gledao emisiju, ono, je li nešto drugačije, i sad je tu govorio i baš odgovarao na ta neka pitanja, da li ste izdali rep, da li ste, pa, ono, mislim što se često provlači kroz emisije i postavlja se pitanje njima zato što su malo taj zvuk, je li promenili i fazon izmenili, ovaj, i on sad naravno je odgovarao, to verujem da si čuo više puta, ovaj, njihov ugao gledanja. Kako ti to izgleda, to njihov, mislim, Bore, to objašnjenje. Eto, došlo je do određene vrste, sad banalizujem, modifikacije, vreme, mušli smo malo, mislim... Kao pravdanje. Znaš, mislim, radiš to što radiš, čoče, šta ti imaš da se pravdaš? Mislim, ja samo, ja ukazujem na ono što sam video kao lošu pojavu u svemu tome. Dobro. Znaš, ja ukazujem na to da mi ono deluje bez veze da, brate, šesto klinki peva... Ono, sednem na karu i Krvavi Balkan i Jackie Johnny i brate i belo, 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 belo. A jel krvi, jel kriv tu cobi ili roditelji ili ko je tu zakazao ili ne znam, vaspitači, škola? Mislim... Jel cobi napravio jednu tu pesmu? Pa više komada. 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 Svi smo saučesnici u delu. Neki kažu Škabo je kriv. Svi smo saučesnici, ja sam kriv. Pa de, to sam teo ti kažem. Svi smo saučesnici. Neki kažu Škabo je kriv što je snimio pesmu sa THC-om, je li tako? To si teo kažeš? Ne, mislim to je. Nego kao što... Ne, Škabo je kriv, Škabo je kriv što u periodu F4 i posle što se povukao, što nije spremio nasnika, što nije održao taj rep, nego je... A to je sad ono kao, neš, mislim ono, ne, ako... Kao Škabo, kao... Ja sam opravdao THC, ja sam kriv što nisam, ne znam, pa dobro, onda ispade su krivi roditelji, to jest ja.
ja sam tu nešto kao šta, rep roditelj. Mislim, pa ne, kao najveći autoritet. Nije, svako pravi, svako bira svoj put. Ali... Što je Škabo dozvolio da to... Da se... ka, ja, niko, ja sam... Znaš o čemu se... Znaš, ne, moj, takvi komentari. Ja, znaš, moj suštinski različit pristup od svih izdavačkih kuća, mentora, A&R-ova, producenata, kuraca, palaca, pički, materina, kako bi hteli da se zovu, brate, svi, da li se oni zovu IDJ, da li se zovu Basivity, da li se zovu kako god. I o tome što sam ja, i ne ja sam, nego što i dalje, svima prilazim kao ljudima i kao drugarima, i kao mlađim drugarima, kao maloj braći, kao braći. Kao jednakima, suštinski to, da li sam se ja rodio 5-6 godina pre nekog, nismo mogli da biraš. Kaže, tri stvari ne biraš, kao roditelje, ovaj kaj se zove, izgledi predsednika Srbije. Ne znam, ali kaj se zove, ti nisi mogao to da biraš. Ja intervjuje, dok su me još pitali, ja sam govorio, znaš ono, evo ti to sve pokazujem, ali on je popularniji od mene. Sam govorio, valjda će nas se Marlon setiti kad bude punio stadione, ti si odabrao ove, nisam ja odabrao THC, oni, ono, mi smo se susreli, nisam ja njih odabrao, nisam ja njima producent, Čale, Keva, menadžer, razumeš? Mi smo drugari. Ja drugarima kažem, druže, ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa, razumeš? Znaš, e sad kažem, ono, uvažavao sam... neke stvari, kao neću da pričam kao o tome dok se nisam, znaš, kao, dok nisam izašao iz svog mehurića, evo, i vidio šta je posledica ono dve godine kasnije. Ali, evo Škabo, moram još jedno ovako kontra napada prokomentariš. Naprimjer, evo ljudi takođe kažu sad, pošto sam pričao sa različitim ljudima i kažem, evo navedem primjer vaš, pa nekih drugih ljudi i tako da, njem kažu, pa lako je ovima iz Beogradskog sindikata, Feđu, Feđi, Škabu, oni imaju lovu s druge strane. To mi je bilo naj... gledao sam Boretovo gostovanje kod Hane. Aha. I to mi je najtanji argument od svega, razumeš? Najtanji argument. A nećem se da je to Bore rekao od Hane Boš. Ne, ovo, brate, nije Sano, rekao ovo sam čuo negde... nego je rekao kao, znaš, kao, mi nismo imali. A Smoke Mandeljano ima. Znaš, ćemo kontraargumentima. Znaš, a ovo je ima. A ovo je, znaš, ko je to priča? Kao, mi smo neki otaci sa srebrnim kašikama u ustima. Mi smo... uvaljeni u sistemu, nama su ovi, nama su oni, pa daj bre, ljudi, znači nemojte da komentarišete drugog, pričaj o sebi, kaži bre, puko mi više kurac da nemam i hoću i ovako znam i znam, brate, da je šta je loše, razumeš, i boli me bre dupe, razumeš, i ono kao pošteno, ne, eto, ne prodajem drogu, brate, prodajem ovo, ja kažem, razmislite malo da li je ovo malo vuče na drogicu, brate, zato što ono su priče prilično, razumeš, ono omamljujuće. Znaš, i ti promeniš suštinski priču iz jedne kao tvrde, kao i realne kao priče, nisi prodao rep. Ja ne pričam o repu, ne pričam o ritmu, i to kao prodao sam je rep. Pa klik. Šta sam prodao? Ali za šta, Bore? Je, to ispadne da nisi imao, to ispadne da nisi nijednog momenta imao, brate, nijedan ideal, sem da si hteo da zaradiš. Ja to nisam bio tako skapirao. I kapiram da su mnogi ljudi nisu to tako skapirali. Mnogi ljudi. Ne pričamo sad, mi smo se uvatili sad mojih drugara. Šta ćemo sa Bubom i Džalom, brate? Da. Jesi ti slušao njih ranije? Ja nikad u životu ne, skoro nisam, sam pustio ranije. Nikad u životu nisam imao pesmu to nešto kao tvrdo hip hop. Ja sam za hip hop. Nikad nisam imao takvu pesmu. Bilo mi to mi je klinač. Od kad sam klinac to mi je klinač. Ali kažem ti ono, a sad kao sad kao znaš nije kao to više ono ovo je nije se desilo. Znaš, ali ljudi priča se o, priča o idealima, o idejama, a ne o, znaš, kažem, ja sam utopista, očigledno u ovom svetu, razumeš, znači, mi, ovo je, moja priča je, ima knjiga, mislim da sam više puta pominjao, ove, kad se zove novela Richarda Mathesona, Ja sam legenda, pretvorena u film od koga je apsolutno svaka, ovaj sa Will Smithom, svaka supstanca je isceđena, vampirski iz tog filma, ne postoji poenta, a poenta je, razumeš, odnos većine i manjine. Znači, odnos toga da ako je pao, postavka ove novele je da je pao neki meteor, da li se sad kao desila neka, ne znam, bolest je neka i svi su postali vampiri. I žive noću i ne,
a samo jedan je lik ostao koji ide i danju ih on ubija i traži čoveka, brate. I ne može nađe čoveka i na kraju ga ubijaju, ono, kao vampiri, kao deca se plaši i sve, i on kao kapira, kao... Te, bra, izvrnuo se ugao gledanja, znaš, tako da, ono, hoću ti kažem, vrlo lako može da se desi da je već došlo do toga, nepovratno, da sam ja legenda, ali onda sam makar legenda, razumeš, onda me sad raščetvorite i obesite me, u toj sam fazi, razumeš, znaš, sad, ono, da bi malo da progovorim o tome, možda je već kasno, znaš, ono, zato što... Ne znam da će tad tih 600 dece skapirati o čemu pričam, a oni bi trebalo da skapiraju, razumeš, ali to sad kao... Da li su krivi roditelji ili krivi sobi, znaš, niko ni ne pokušava da odgovori zaista na to pitanje, znaš. Jer ono, evo ti, navešću ti primer, drugar moj, ono, poznanik u stvari, ali cenim ga, ono, ovaj, kad se zove, par puta sam sarađivao s njim kao čoveka koji studira žurnalistiku i, ono, par nekih stvari je lepo uradio. Prvo, čovjek je zvao, ne znam, Surilo, recimo, on se nije odazvao. Ja sam mu dao Cobijev broj, zvao je Cobija, on se nije odazvao. Čekaj, kojim povodom ih je zvao? Povodom teksta, jel je Marko Tansković je napisao tekst za, recimo, Novi standard, koji je eksplodirao, povodom koga je Kusturica nešto parafrazirao taj da, tekst, znam, tako znam, pogrešno, znam, ono, pomešao je Bobu i Džalu realno i Rastu i ne znam sve, i onda je to doprlo do medije i kao postala je ta tema odjednom, da li su s ove strane neki kao puritanci, kao, razumeš sad, odjednom, a onda se onda tu još uspo provuče i kao, a čekaj, a šta Alav Vere kao sindikata, šta? Druže, malo mašimo kontekst, ono, kao, znaš, imaš album gde je ovo jedna kritička pesma, imaš kao, što ti ja pitam, jel ovaj radio neke pesme sem tih, ono, razumeš, znaš, ono, a vrlo je jasno o čemu se radi. I kako se zove, i onda sad kao dolazimo do te priče kao da se piše tekst u Nedeljniku, koji treba sad da bude kao, znaš, neki tekst da se istraži fenomen, znači istraživački tekst. I sad imaš kao dva novinara koji su stavljeni da rade tekst od kojih je kao jedna... Sluša tu muziku, znaš, kao to voli. Brani te, bukvalno, pozicije koje sad u toj situaciji postaju ideološke pozicije, razumeš? Jer ti imaš neko ko postavlja pitanje, taj tekst u Novom standardu postavlja pitanje, čekaj, brate, znači moje dete, ne znam, četvrti razred, odvedeno je na... ja imam tu sreću da moje dete ne voli da ide na te, ja stvarno ne voli tu muziku i on kaže, brad, nemoj da trošiš pare da idem na te kao zabave školske, kao oni tamo puštaju ono animatori, ove groznu, a DJ muziku, ovo, znaš. I kao da tebe vode dete u četvrtom razredu, ti platiš pare, oni ti vode na zabavu i puštaju ti kao te takve tekstove, to mala, ona, skini se, šmrči kokain, ovo ono, znači, kažem, kad bi izbacili Belo, Balkan i Bebo, brate, ne bi postojale pesme, znači, ono, bi, ono, znači, bukvalno bi ukinuo bi se muzički žanr, ono, znači, 3B, Belo, Balkan i Bebo, jel. I kako se zove, i sad ti dolaziš na taj tekst, kao hoćeš da napišeš, kao da istražiš fenomen, kao, znaš, eto, kao, mi imamo nešto prvi put što je, kao, ne znam, žanr koji je kao svetski, mi smo napravili nešto svoje, možeš misliti, znači, znaš, možemo i o tome da polemišemo. I ovi, kako se zove... Čekaj, dao si im brojeve, okej, okay, nisi da. Ja. Ne, ovi Surila su već zvali, on ih je nešto poispaljivo, razumeš? A oni su teli da dobiju njihovu stranu. Tako je, ali njihova strana nije trebala, jer je tekst na kraju ispao potpuno apologetski, ono za to je kao, ovi sad puritanci se našli tu nešto da kenjaju, možeš misliti, oni ne vaspitavaju svoju decu kad je pesma nekoga pokvarila, a to su klasični oni kao likovi koji su o turbo folku sve najgore pisali. Jer to je tad bila muzika, jer je to tad govorio taj centar da je to slobina muzika i to je, ovo je u najmanju ruku slično, ako ne potpuno isto ili gore, razumiješ? Jer je Marko prvi put u tom tekstu povezao United Mediju, kupovinu IDJ-a. To sam čuo od Feđe ovdje, da, naš, da sve, i to kad je povezao, to je bio trigger, razumiješ? To je bio trigger. Znači, kao što je u Kusturicinoj priči sa Jugoslavom, to bio okidač. Kad je on rekao, a vi ste... Kad je rekao, a vi ste, kako misliš vi? A, pa ovi, znaš, kao tut smuc. Znaš, i onda, zato ti ja kažem, zato je meni kompliment da budem odmetnik, zato mi je kompliment da ne budem ni tamo, ni ovamo, jer stvarno... A jel ti fališ kabo love malo? Bi volio da imaš više love, da zarađuješ malo više. Pa meni ne spade, meni stvarno ne spade. Znači, može da se čini... U nekim periodima, možda moj ženi može da se čini da fali love, a meni stvarno ne fali pare. Majke, znači neko će reći zbog toga što, ali ja sam rekao, znači kao imao sam tu privilegiju da stvarno nisam rođen kao beskućnik.
da imam normalne roditelje koji su mi omogućili... Imaš neko nasledstvo, šta imaš? A ne, nemam nasledstvo, brate, nego ono kao imam stan, razumeš? Znači, ono, znaš, ne plaćam stan i to je to. Razumeš? Znači, kao, ono, to je privilegija, razumeš? Nažalost, danas, da. Nažalost je privilegija. Ja dalje od toga stvarno nemam, brate, ništa kao sad da kao da krenem ono imovinsku kartu kao koja kola vozim. Dobro, nisi političar. Ne, ali kažem, ali mogao bih, jer me nije sramota, razumeš ono. Znaš, ne, nisi buržujski sin neki, znači pa, ne. Kako je, znaš ono, ko je buržujski sin, brate, od nas? Razumeš, to su priče, brate, koje su ono ljudi, bre, ono, smislili kao, znaš, ono, znaš, i sad treba da se, to je priča na nivou, ono, kao kad sam gledao sad ovoga, gledao sam u emisiji, sad čovjek opet ništa nije rekao šta je razgraničenje, ali je napao ovoga iz DSS-a. Đurića si, koga si? Da, kao, što živiš na, znaš, kao, ono, kao imaš stan na Vračaru. Kao, ja sam rođen na Vračaru, šta treba da se ocelim s Vračara? Kao, znaš, kao, ja sam, brate, rođen ovde, na kao, Ćale mi je bio, kao, da, Ćale mi je bio direktor. Ne, nije bio u SPS-u i zbog toga nemam šta sam sve mogu da imam. Jer bi ja trebao sad da budem kivan. Ne, Ćale me je sjebo, naučio me da, brate, postavljam pitanja, razumeš, sistemu. Da postavljam sa pitanja onog što sam učio na fakultetu. Sjebo me je, totalno me je sjebo, da. Znaš, o tome se radi. Sad ja kao treba da budem kao, to Feđa, znaš kada je Feđa to ima u tekstu? I sad nekom smeta što nisam prljav i beden, mogu ume mudrce da primim i dodam im još jedan. To je priča od početka sindikata, a prvo su je pečali crveni, pa žuti, pa beli, da. Pa crni, pa ovi, pa oni, brate, zato što oni uvek, kad god šta god rade, kada prave privredni ambijent ovde, kad reguliš, kad prave zakon o privrednim društvima, oni gledaju kako oni kradu. Oni ograničavaju, lupam, neke normalne troškove koje su za reprezentaciju za ovo, zašto znaju da su oni tako ispumpavali pad. Znači, svako polazi od sebe. I svi ti botovi, i svi ti likovi, ono, znači, oni, znači, kao, idu da te sad kao isprovociraju nešto, brate, kao. Nekad uspeju, nekad ne uspeju, ali to je sve jedna jalova, grozna antienergija, razumeš? Znači, stvarno, to nikome, to ni njima, to treba ljudi skapiraju, to nikome nije potrebno, čovjek. Znaš, postojala je, jer ja u toj raspravi sam bio u fazonu kao i meni sad kaže Vana, pa kao, pa to je pop muzika. Ja kao, koja bre pop muzika? Znači, kao pop muzika je ono kao kad će taj petak da te opet vidim ja, kao tek je 12 sati, kao ne znam, Ceca, znam za ovaj grad, zove se Bogdan. A onda imaš kao ono, Jackie, Johnny, ajde kao, to je alkohol, razumeš, ono, posle toga, belo, mala moja, kokain, ovo ono, pa brate, koja je, bre, to pop muzika, čoveč? Jesi normalno, to je hardcore, ono, estetika, to je kao sad kad bi ti uzeo prti BG pesmu i kao rekao, kao, ne ono, ne ona deca što su kao buntovnici u razredu, nego sluša ih ona mamina devojčica sa ponijem i kao ljubičastim mašnicama, razumiješ? Jel tu muziku ta deca slušaju? Mislim, to vidiš u gradu, nisi ćora, jebate, idu kao slušaju na ovome, znaš, na onim kao zvučnicima, brate, po šest linki, razumiješ? Kažem, možda stvarno treba promeniti ugao gledanja i čekati da profitiraš sa ono 60-70 godina kao neki jutkica sutra, mislim, jebeš tu priču, majke, razumiješ? Znaš, stvarno, ljudi, uzmite se u pamet, ono, svi, uzmimo se u pamet, uzmimo se u pamet. Pa dobro, ali ajde još ovo da te pitam u vezi s ovom temom, pa da završamo polako. Šta treba uraditi onda? Kako se treba ponašati? Evo, recimo, da nema, ne znam, danas Jale, Bube ili ne znam koga, uleteo bi ne... Mislim, kako, pa je li ima neko rešenje? Pa ne bi uleteo, čovječe, čovjek ti je dao rešenje, ja ti ga sad pomenem, pametniji čovjek od mene rekao, brate, upućeniji u pitanje, ono, razumeš, u obrazovanju. Možda ponoviš, da? Pa, brate, da se vratimo u fundamentu, da se vratimo, Bogu. Razumeš, pa da se vratimo Bogu, božanskom u sebi, da se vratimo ono višoj instanci, razumeš, znači ono, ne znam, ako ti je problem da to nazoveš Bogom, nazovi, ne znam, ono, svetlom esencijom, otkud znam, razumeš, da skapiraš da nisi nastao ni iz čega, da ne ideš u ništa, razumeš, nego će, brate, posle tebe da dođe, bre, tvoje dete. I ono što ostaviš za sobom, znači, ne samo da li si ovako kao govnetom razvuko na zidu, brate, nego kao da li si govnetom razvuko na traci, brate. Lepo kaže da nije bolje da se trag nego mrlja da se ostavi. Pa znači, broj. Svi mi hodamo i ostavljamo za sobom nešto. Neko ide i baca đubre. Ja idem i skupljam đubre. Stvarno, fizički. Kad trčemo, mi idemo i skupljamo đubre. A neko ode u košutnjak i baca đubre. I posle dođe i kaže kao, pa što sad ovo betoniraju? Pa za tebe i treba da zabetoniraju. Za tebe ni nije šuma.
Za tebe ni nije, razumeš, a ti ideš i bacaš đubre, ideš i kao, nisi se ni iskenio, nego si bacio plastiku, razumeš? Samo treba skapiraš da je ta traka isto to. Nekome je to šuma. Ali neki hoće deci da ostave novac i misle da je to ono najbolje što mogu da im ostave. Ali šta će kupiti za taj novac? A sad bez zajebavanja, nije ovo... Ne, zajebavam se. Nije ovo neka kao prazna priča, razumeš? Znači, šta ima? Neko ko ima sve, krao je, nije zakrpio put, iskucao se na tom putu. Ili nekog čak ubio na tom putu. Šta on ima? Novac. Zašto? Za oštetu. Šta ima? Šta je novac? Šta je novac? Novac ne postoji više. A stvarno ne postoji. On fizički ne postoji. A mi pričamo, brate, sad, znači ja kao pričam o nekim kao duhovnim, nematerijalnim kategorijama, a oni pričaju o novcu kao materijalnoj kategoriji. A novac ne postoji. Novac ne postoji. Pokaži mi taj novac. Možeš da mi pokažeš zgradu, možeš da mi pokažeš kurvu, možeš da mi pokažeš brdo kokaina koji si sabio u nos i, brate, posle toga umre od srca. Možeš da mi pokažeš tako razne neke glupe stvari koje se u suštini vrte u krug. Znači, jedem, treniram da bi mogao da jedem. Ja imam pesmu koja je obrada ne pijem da zaboravim, pijem da bi mogao zašto, da bi imao zašto da se popravim. Razumeš? Ali to je suština, to je paradigma. Neka mi na početku, to je paradigma. Vrtanje u besmislenom krugu. Znači, ljudi ulaze, to dok sam još izlazio, sad je još kulminiralo, verovatno, pretpostavljam, znači, ljudi odlaze u WC, bukvalno kao što sam rekao, kao radnici kad uđu u fabriku, tačno ima i kartica kao jedan zajednički imenitelj u tome, idu da se otkucaju. To nije ni zabava više. On po dužnosti odlazi da bi mogao da pije, jer još od 2006. imam izjavu, brate, drugara od drugara koji je rekao, nije meni problem nabaviti taj kokain, jaro, a ko će platiti sad taj alkohol, razumeš? E, razumeš? I to ti je paradigma današnjeg društva. I sad ti kao hoćeš da ostaviš deci pare, hoćeš da ostaviš deci pare, a zato se oblačiš u garderobu koja košta ne znam koliko i ne znam šta. Ja razumem, razumem perspektivu kao... To sam isto lepo rekao u pesmi, to je isto kao, ja razumem, ti ćeš sebe i kažeš, ja moram da jedem. I kao, ali, to znači da ti ne veruješ, brate, ni u šta sem u te pare, a te pare definitivno ne postoje, znači, ono, Boga, možda dovedeš u pitanje da li postoje ili ne postoji, a pare definitivno ne postoje, jer kao postojale su, kad su nastale u jednom, mislim, možemo pričamo sad iz ekonomije o tome, znači, kao, pare su sad ništa. Klik. Znači, radi se o moći, radi se o pretvaranju klika u nešto, razumeš, radi se o uzimanju energije, se o crpljenju vremena i energije ljudske pakre. Predlažem ljudima, pročitaju, recimo, čitao sam 4 knjige sad od Viktora Peljevina. On je fantastično napisao ono Empire V i kao o vampirima, kao koji vladi zemlju. Romani su, mislim, stvarno super da se pročita. Nego čisto malo kao čovjek ulazi u suštinu naš ovih nekih stvari. Znaš, kao, šta mi, čime mi u stvari trgujemo? Trgujemo nekim, ono, patnjom, nekim vremenom, nekim energijama, kao, i ti ćeš deci da ostaviš sjeban svet i onda će u njemu imati para da kupe šta. Znači, to ti kao internet, evo ti, internet je ilustracija. Na internetu nema sve. Naravno da nema sve. To je laž, kao, sve ima na internetu. Nema, neke stvari se sakrivaju, nisu na internetu. Ali ima mnogo stvari. I sad, i na Balkan Info, ima mnogo stvari, razumeš? I sad ti možda gledaš, brate, sa dve emisije da odgledaš i da ti je to dovoljno da si car, brate, da si se napunio pozitivno energijom, idejama nekim, nešto ono, a možda odgledaš i da se uvatiš, ti ako te, tebe okupirala sad tema ravne zemlje, ti možda pogledaš samo na Balkan Info, brate, des neke gluposti, razumeš? A ako ne znaš ni o tome ništa, ti će gledaš porniće, ono ko što smo pričali, tako, da gledaš porniće ili da gledaš ono političare i ne znam šta, i to je to. Isto ti je sa parama. Šta ćeš ti, jaro, da radiš s parama? Šta će tvoje dete da radi s parama, ako ga ti to budeš učio? Šta ćeš da ga naučiš? Treba da imaš pare, sine. Mene to nije ćala naučio. A ima mnogo više para od mene. I mnogo više radi od mene. Ali žive u, brate, u nekom sistemu za koji je možda mene kao svojim vaspitanjem spremao, ali taj sistem se jednostavno srušio. Tako će biti i s ovim sistemom. Znači, ti jednostavno detetu treba da daš nešto mnogo pametnije, fundamentalnije od para. Brate, Sting deci nije ostavio para.
Sting je deci ostavio ništa. Materijalno. A misliš da će da im fali? I misliš da to nije dobar pristup? Škabo, evo pričamo već kako se skoro 2 sata ili preko 2 sata. Pa ne znam ja tačno kad smo počeli da bi nas neko uopšte i gledao, ajmo polako da završimo. Da, to si pravo, da. Evo nas, mislim, dosta je pametnih stvari rečeno i hvala ti za ovo gostovanje, ali pre nego što ti se i definitivno zahvalim, na samom kraju, evo, bliži se 20 godina Beogradskog sindikata, rekli smo 24. Marta je u KST-u je taj tvoj solo koncert sa ljudima, naravno koji će tu biti još, mislim ne solo, nego ti nastupaš tu bez Beogradskog sindikata, bit će tu još gosti, upomenuli smo. Da. Šta se dešava sa BSU-om 21. marta je 20 godina, tako vi ste osnovani 3 dana pred bombardovanjem, je li tako? Dešava se krkanjac i zabav. Mislim, ono, znači, gledat ćemo da, evo baš večeras treba Feđi i ja da idemo da završamo tu pesmu, jednu koju planiramo da, ako ne on baš za rođendan, zato što bi stvarno bilo šteta da izađe bez spota, ali ono stvarno dobro. Mislim, nije kao da je... Ne, možda nam daš neku ekskluzivu, nešto, kako se zove, koja je tematika, nešto... Pa... Nešto, onako... Mogli bi se staviti u folder da je... Folder? Malo je pomagao Irine oko pisanja, šta mi se, nije. SPC folder. Kačavenda folder. To je jako, nemoj, vrati, to je autotune. To je autotune, aha. Aj, majke. Dobro. Ne, vidi, ovike se zove se danima i, mislim, tretira dosta stvari koje smo pomenuli, ono, večeras ili danas, ili kad god budete gledali u storiju. Meni pao mrak na oči, pošto smo pričali smo teške priče, kao. Šalim se, jednostavno, pesma, onako, malo je duža, ali ima stvarno lep refren i baš mislim da može lepo da prođe. Mislim da bi bilo stvarno greote da makar nekakav spot ne snimimo, znaš, da izbacujemo opet. To ćete stići da snimimo? Pa ne znam da ćemo stići da snimimo do 21. spot. Da, ali ćemo pesmu sigurno završiti, znaš, zato što je to sad stvarno... Ova Druže isto prošla, čini mi se, potpuno super. Super, pa da, vidi, dobra je pesma. Odlična je pesma, stvarno je dobra. Pesma, mislim, ja objektivno mogu to kažem, stvarno nisam učestvovao u njenom stvaranju, znaš, mislim da je to jedna stvarno od boljih pesama Beogradskog sindikata i ono, to je stvarno, eto, primer za sve to, kada ono hoće čovjek da pogleda, da stvarno i bez spota i bez svega toga, ta pesma je čak bila i u tom trendingu, famoznom i ne znam šta. I kao, i sad ako će neko, pored te žive pesme, pored prethodne pesme, pored ovog, da kaže da sad ja pričam nešto ili ja ne mogu da skupim preglede ili ja ne znam... Ne, to će reći oni zlonamerni, mislim. Naravno, ali kažem, brate, ja mislim da bi trebalo da ljudi malo ono naš... A jesi razmišljao, recimo, jedno od prethodnika, da ne zaboravim... Slušaju malo poruku. A jesi razmišljao nekad, je ti padalo na pamet... Daj da uhvatim da se sprdam, da izbacim jednu pesmu koju je tom fazonu, samo da otkinem. Jesam, i ono imam, kao... imam jednu pesmu, ali neće otkinuti. Zove se Vazelin. I mogu, Vazelin se zove, pa mislim dobar je naziv, ono, znaš, i obrade pesme Kokain od Sunshine-a. I ide Vazelin, Vazelina, Vazelin, baželim, Vazelina, Vazelin, Vazelin za mozak, bez nje život je grozan. To mi je refren, da. A učeš, ali vozi je. Vozi, da. Ali ono, kad se zove, neće biti baš toliki hit. Mnogo je, vidi se da je sprdanje. Pa imao sam ja tih zajebancija, ono, ranije, znaš, imali smo, ono, imamo feeling i to, znaš, izbacivao sam ja te pesme. Dobro, da, imamo feeling. Da, tada je postojalo ovo, znaš, ali kažem, ta pesma možda izađe u okviru tog sledećeg albuma u kom će se raditi o mrtvim pacovima, mrtvim gangsterima, govnima, kurvama i to onako u jednom konceptualnom miksu, znaš, pa da malo stavim to možda da neko gleda na televiziji tu pesmu, da čisto malo vrate da imam neki hit kao, znaš, na albumu. Ali, hoću ti kažem, mislim da je to objašnjenje svega, znaš, ta muzika je vazelin za mozak. Znaš, da bi bio seks u mozak, kao kažem u ovoj drugoj pesmi, Vazelin za mozak, da seks u mozak bude manje bolan. Znaš, to ti ono kao malo, malo ti ono, znaš, kao to smekšaju, sve je okej, malo pijemo, malo se popravimo, dobro i za kafanu, zato što se više popije, znaš. Dobro, da. Šta da ti kažem, ali brate, stvarno je došlo to vreme za vraćanje na fundamentu.
mislim... Ali evo, prema što zaključimo emisiju, ostavit ću to kao jedno posljednje. Ali ovako, sad, mislim, o tome mogli napravimo bukvalno posebnu emisiju, ja već pričamo dugo, ali 20 godina Beogradskog sindikata, ja imam recimo na telefonu neke miksove, ono, različitih pesama što sam skinuo na telefon, i sad kad putujem negdje, da li u Valjevo, da li negdje u region, ovo pustim, i sad evo, u ovom trenutku sad se pričati koliko je tu tekstova, koliko je tu poruka, koliko je tu zaista, ono, neke, ono, stvari koje te motivišu, koje onako kad razmišljaš, kažeš, znaš, ono, ali stvarno je, mislim, ja tako doživljam BS, ja baš volim BS, i slušam ono, i ti voliš BS. Ja volim isto tako doživljam. Pa nije, ali... Ali sad šta hoćete pitati, znači 20 godina... Nisam ja to sad slučajno rekao, razumeš, jer, znaš čemu se radi? Da ne zaboravim, pitanje samo... Ajde, ne. Ali htio sam da te pitam samo, znači, 20 godina, ipak vi ste tad, ono, 20 godina mlađi bili, vreme, šta bi onako ti rekao u par rečenica, ili ajde sad da te ne sužavam, ali kako bi ti opisao Beograd sindikat, šta je to, mislim, to je neka ideja koja teče, mislim, možda je preteško pitanje za posle 2 sata razgovora. Škola, brate, škola prijateljstva, škola života, mislim, stvarno, razumeš, znači, ono, nešto veće od svakog od nas pojedinačno, znači, bukvalno škola, najvrednija škola koju sam imao u životu, iz najvrednijeg predmeta, znači, stvarno to zajedništvo, što je još šire od prijateljstva, sa biranja, brate, razumeš, znači, stvarno, jel, kažem ti, bez sindikata ne bi ni ja bio u ovoj sad poziciji, ne u smislu to kao legende, ovo, ono, ne bi bio ovoj misaono ideološkoj, imao sam ja, razumeš, isto u životu, kad sam mogao da skrenem ovde ili onde. Nekad sam se oko toga s drugarima iz sindikata i sukobljavao, ali sam kroz te sukobe nešto naučio, razumeš? I, kako se zove, svako treba da ima neku takvu zajednicu, što je šira to bolje, razumeš? Ali i te uže su, ono, znaš, kao, jer to je nešto, porodicu ne možeš da odabereš. Ono koju ti formiraš, kao, možeš. I naravno nisi objektivan prema svojim roditeljima i to. Ali prijatelje ti biraš u životu. I kada se zove, da li ćete se spojiti sad, ne mora to da bude muzika, razumeš? Ja dugoročnije i bolje prijatelje u životu nemam. Znaš, stvarno, sad kažem, bilo je raznih tu faza, znaš, kao sukoba oko ovog ili onoga i to. A kažem, ja bolje školu nisam imao. Jer nisam imao iskrenije i učitelje, razumeš? Od toga. Jer si istovremeno ti i učitelj i učen u prijateljstvu. Znaš, jer ti izlažeš svoju, naravno svako izlaže svoje viđenje i oko pesme najobičnije, to je oko ono ozbiljnih stvari. I dan danas, razumeš? Znači nije ono, znaš, kao i dan danas nije, i oko ozbiljnih stvari nisu nama potpuno unisona razmišljenja. Ali mislim da će ti svako reći da je ovaj, kako se zove, da mu to znači Beogradski sindikat. Znači, bukvalno, znaš, neko je profitirao iz toga, možda na ovaj način, u ovom poslu, neko u ovome, neko u onome, kao, znaš, lupam, ja držim radnju, brate, da prodajem kao stvari na kojima piše Beogradski sindikat. Znaš, ja sam kao... Cara duša, na koji broj? Gde ljudi mogu da kupe? 29, nebitno, da. Ne, hoću ja da te pitam, meni je bitno, zato što će me posle ljudi cimati što nisam pitao. Da, ove kad se zove, ali kažem ono... Cara Dušana 29. Na Dorćolu. Na Dorćolu, tu je ranja. Pošto ima isto takva i ulica i u Zemunu. Ali ovo je na Dorćolu. Stvarno, da, pošto je razdvojeno. Pa eto, bio je veliki vladar. Pa čekaj, kako ide prodaje, kako idu, znam da je bilo... Ovo je fantastično, ovo je dopunjeno. Stvarno? Pa da, zato što je, brate, ljudi su se oduševili, ali kažem ti, ja sam znao da će to da bude... Pa jesu spremni ljudi da izdvoje novac, jesu svesni da ljudi... Pa jesu, znaš zašto, iz dva razloga, što je ovo praktična stvar. Mislim, i ono kao USB inače košta tako nešto oko 1000 dinara, razumeš, ja sam napravio primerenu cenu, razumeš, ovo košta 1000 dinara, a na tome se nalazi tipa 23, 25, ne znam koliko, albuma, razumeš, 15 godina nekih kao projekata tu ima i sad se vraćamo na ono kao da li može se živjeti, znači, postoje krug ljudi koji to stvarno prati, ceni, i na taj način i kao, i na Don Quixote se ono vraćamo, znači, nisi ti Don Quixote, znaš, Don Quixote se zaleće na vetrenjače kao u nameri da to nešto dokaže kome, sebi, svom sapatniku, razumeš, znači, ovde imaš ljude koji su izvukli nešto iz toga. Neku kao pouku, neku veću nego što sam ja možda i stavio namerno tu, i mi stavili namerno tu, i koji prilaze najiskrenije, nemaju drugi poriv.
sem da na neki način vrate tu energiju. Razumeš? I tu stvarno se onda oseti, razumeš? Jer onako, kako tebi neko dođe i kaže, brate, izvini što te cijem, ali kao stvarno, ono, bio sam u tom i tom problemu, imao sam problem s drogom, ili sam imao ovo, ili sam imao ono, znači, ili sam se kao svađao sam se sa ženom, ili to, znači, kao ovom sam poslušao tvoje i kao smirio sam se, ili, znači, jer ja sam prolazio kroz te stvari. Ne sad kako kroz ozbiljno problem s drogom, ali lupam ono, nisam sad, ne znam, kao svađao sa ženom oko čega, ali kao svađao sam se. Da, imao si sve, pa svi smo, da. Imao sam, razumeš, i kao energetski sam taj otisak ostavljao u te pesme. Nisam gledao, čekaj, brate, kao, znaš, kao svađam se sa ženom oko para, kao, brate, možda glupo sad da ja sad izbacim svoj, iz sebe tu kao priču o svađi sa ženom i da pitam i sebe i nju i sve u etru, kao što se bre mi svađamo, nego kao da bolje da napravim možda neku pesmu, pa ću onda da imam pare, pa ću ja da smirim. Ne. Ja sam radio šta i radit ću ono što osjećam i ono što mi se sviđa, to radi i Beogradski sindikat, razumiješ. I sad, godine dolaze do toga da je meni sve lakše, jer sam jedan, a nama svima zajedno sve teže, jer kao, ovo ima dvoje dece, ovo ima dete, ovo je dobio sad dete, ovo ima dvoje dece, ovo je... No, i ono kao, tu ispade da postane sve teže, jer je to sve vreme, sad to više nije kao to sad kao neko tvoje vreme, koje ti, znaš, ja kao moram da opravdam zašto ja idem na trčanje, zašto idem u studio, zašto idem, kad već kao to nije, znaš, bilo bi lakše kad bi to bilo, e, kao čuti, bre, ja, kao to vam donosi kao Lovo, hranu na sto. Ali to nije suštinski odgovor. I kao, kad se nađe mir sa time, a nađe se, a našao, ja našao sam je, ono, sa time, u porodici, to je mnogo trajniji mir, jer ni ta lova, brate, neće zauvek da kaplje. Znaš, ono, i lepa brena mora stalno nešto novo da izmišlja. Znaš, a ne, sad će kao neki škabo, razumeš? Znači, ja sad treba da izmišljam nešto novo. Ne, brate, ja znam šta se dešava u mom životu i eventualno pokušavam to zbog sebe, ono, da iskanališem i kao da možda pomognem nekome ko će se naći sutra, jer ništa posebno nije niko od nas, brate. To su sve životne situacije u kojima se svi zajedno nalazimo na ovim prostorima i na ovoj planeti, razumeš? I nekome, ja znam koliko je meni značilo, i mnogo mi je lepo kad znam da mi neko kaže kao što sam se ja našao lupam u pesmi House of Pain, Public Enemy, a razumeš, ne znam, ono, Sunshine, brate, razumeš? Znači, ono, da se neko tako našao u mojoj pesmi. Ništa dalje od muzike nisam mogu ni da poželim. Kamo li kao napunio arenu ili ne znam, znači, kao što se desilo još pre, ono, 6-7 godina. Znači, tako da, ovaj, ono... Znači, zadovoljan si prodan. Pa jesam, kako... da, ja sam zadovoljan sam prodan. Ne, pa kažem ti, ja, između ostalog, sam osjećao odgovornost prema Silentu, jer ja već jesam zaradio. Nisu to neke kao... ne znam kakve pare, ali ono, uplirao sam ulaganje, razumeš, za vrlo kratko vreme. Su stvarno smešne pare, razumeš, ali kao, napravio sam tako da sam smešne pare i uložio. Znaš, nije, ne postoji opravdanje uopšte da ti nešto ne uradiš, osim da nećeš to da uradiš. Dobro, rekli smo 20 godina od BS-a, izaći će pesma sa spotom, ili sad da će u Bosni baš 21. marta, da će biti nekog koncerta većeg... I... Pa neće, iz razloga sad ću vam reći i kog, vrlo logično, vrlo ozbiljni organizatori se stalno interesuju i promenilo se po tom pitanju čak i ono, mislim, ja sam uvijek za nastup, to da se razumimo, ja bi nastupao, brate, svaki dan, mislim, razumeš, gde god, između ostalog, zato se i bavim, brate, i na ovaj način muzikom, ali jednostavno preovlađujuće ono neko raspoloženje u grupi je da bismo htjeli napravimo stvarno veliki nastup. Znaš, može se desiti da je to kao možda to, znaš, ono, s obzirom kojom dinamikom pravimo koncerte ono, u Beogradu, znaš, i htjeli bismo napravimo veliki koncert u Beogradu. I sad pričali smo s nekim ljudima koji, ja, eto, kao i možda i drugi neki još ljudi smatraju kao za ozbiljne organizatore. Mislim da smo iz prošle su organizacije izvukli neke pouke, mislim da bismo to sad onako, znaš, kao malo više mi držali pod kontrolom, a jednostavno imamo i više godina, ali ono što smo i mi došli do zaključka, a i što su ti organizatori došli do zaključka, to je da stvarno mora se složi ono politička situacija da mi možemo da napravimo koncert, ne da se mi sad kao bojimo Vučića ili znaš šta, ali potpuno realna situacija u kojoj ti ulaziš u neko kao ulaganje, znači neki kao suorganizator, ili mi vadimo neku lovu, brate, ili kao nešto ulažemo, razumeš šta god, i tebi neko na pola u ovoj kaubojskoj zemlji, kad si već uleteo,
Ko što rade? Ko što rade ljudima? Ljudi naprave festival i samo im se dve nedelje pred festival javi Beograd. Grad Beograd. I kaže, vidi, vi ste dobili sve dozvole i to. Mi ćemo poslati sad inspekciju ako, brate, u suprotnom ćete dobiti sve što vam treba, a ako nećete da igrate s nama, onda ćemo da vas jebemo. Bukvalno tim rečima. Mi to ne želimo. Znači, ne želimo nikog da uvlačimo se u to i ne želimo mi sebi to da napravimo. Mi stvarno htjeli da napravimo jedan veliki lep koncert. Zbog publike, zbog svega. Zato odbijate ove manje i neće biti... Tako je, tako je. Mi u Beogradu, znaš, kao zove me nekoga da nastupam u Trezoru. Me zvao pre neki dan čovjek. Mislim, iz dužno poštovanje. Kao nešto, stvarno da ne nastupamo ono, u klubovima uošte, ono, u Srbiji. Nastupali smo u Švajcarskoj 3-4 puta kod našeg drugara. Uvijek je Viktor u klubu, to što smo nastupali u klubovima od 2000, ne znam, ono, pre arene, ne, jer su to kao mi se kao pokondirili nešto. Nego, brate, posljednji naš nastup u klubu je bio u klubu Lovac u Inđiji, gde je ono, pola publike se mršćilo šefu Saletu ili nosio kačkete, onda su na Alveru ustali i počeli pljeskati. E, a sad, ako to nije preuzimanje odgovornosti, i ako je to neko hoće da potpiše zato što smo mi situirani i to. Pa situirani smo zato što, brate, ovo radi ovo, radi ovo, radi ovo, radi ovo, radi ovo. Ne zato što mu je Ćale dao. Ali to sve radi između ostalog, zato bi mogu da kaže, neću da se majmunišem, bre. Neću neki kao mental da mi se tako ponaša na koncertu, da mi sedi u separeu, brate, da on misli da je on neki sad car. Ne u odnosu na mene. Ja sam došao tu, rekao sam kao svoju cenu da nastupam, došao sam i spreman sam da preuzmem odgovornost za sve. Ali on je sad kao car u odnosu na ostale ljude, brat. Koji kao znaju i pesme i sve to, on kao sedi i kao on ustane. Rođeče, pa neću da se stavljam u tu situaciju. Jednom sam se zajebao, kao drugi put sam kurova. A razumeš one koji nemaju šta drugo da rade, koji nemaju fakultete? Razumem ja sve, brat. Ne radi se o fakultetima. Pa čekaj, kao fakultet... Je li fakultet neka garancija za nešto ovde? Pa nemamo da pričamo te glupe priče. Da. Znači, ono, neće nešto drugo da radi. Ili ne mogu društveno. Ili da. Da. Ali ništa to nije strašno. Samo reci. Nemoj mene da pominješ. Nemoj više mene niko da pominje. Kad kažem mene, mislim Beogradski sindikat. Oni dođu, brate, ljudi, dođe Sale True na ove, kako se zove, u reality, pominje Beogradski sindikat. Pa nemoj da pominješ Beogradski sindikat. Pominje nešto. Pa pominje da snima u studiju. Znam da bi u zadruzi, da. Kao, znaš, snimao sam kod ovih i onih sebi da podigneš cenu. Pa nemoj na taj način da sebi podižeš cenu. Pa jesi ga zvao, on izašao iz zadruge, jesi ga zvao? Pa nisam, nemam njegov telefon, evo kažem mu sad, nemam problem nikakav, razumeš, znači nemam ja ništa protiv Saleta True, brate, nego ti samo kažem... Nemoj ono, u tom, da, u pa tom, da, evo, mislim, evo, brate, ako moram sad to eksplicitno da kažem ljudima, ako nisu do sad shvatili, evo ja kao tu najveći gotivac, kao, da kažem ljudima, da evo ja imam problem sa tim. Ako ja nisam, ako sam rekao eksplicitno da su me zvali ne znam koliko puta u reality i da su nas zvali u reality, to znači da nisam hteo da pominjem reality i da se pominjem u realityu i da budem u realityu. Onda nemoj ni ti. Što kaže Timbe, neću da te pominjem da, znaš, kao ne pravimo od kurve damu ili ne znam kako beše da podižem kurvi cenu. Znači nemoj, brate, da, nemoj onda ti to sam da radiš. A što je tu radio? Šta je? Što pa zato da sebi, brate, ono... Znači. Što kažu Englezi credentials. Neznačajno, da sebi objasni svoj background. Ali taj background ne postoji onog momenta kad si krenuo ovim putem. Brate, zatvorila su se vrata, gotovo. Evo sad kažem svima eksplicitno. Da razumeju. Da ne bi, zato što prave, ono, znaš, kao prave neke tenzije, ono, u nama i među nama. Kao, što je sad ovo? Pa čekaj, šta, pa ja treba sad da se kao, da krivim samog sebe što sam svima pružao ruku. Ne, meni je drago. Kao što sam pomogao njima, pomoći ću ovoj devojčici, pomoći ću svima i svakom treba bude drago kad može da pomogne. Razumeš, jer to je lepo vaspitanje, to je fundament. Pa su ti vratili priča. Ruku, Škabo, je li ima neko ko te razočara, onako, ko me... Neko me nije razočarao, pa nisam ja, pa sam radio zbog sebe to. Ja kažem u pesmi to s THC-om. Znači, pomagao sam, ja sam ono, hteo tako. Nisam ja, brate, davao nekom, znaš, ono, da jede da bi ja sutra jeo više. Nisam to radio. Radio sam da što sam ono verovao u sebe, u svoje prijateljstvo sa tim ljudima i kao, razumeš, i dalje verujem u to što smo, razumeš šta da radili. Sad, ko od njih veruje, to je sad pitanje za njih, razumeš, za svakog od njih. Zašto je, ja ne znam zašto, za mene je, brate, Sale True bio tu, jer je on Marlonov ortak i on je bio tu, brate, ja smo se mi u tom momentu, razumeš, znači, on je bio tu zato što sam ja, brate, ono, prvo,
prvo i prvo, da krenemo od prve tačke. Jer je Đole nama to svima obezbedio. Znači, bez pitanja je on dao svoju podrumsku prostoriju na kojoj mogu da zarađuje. Znači, niko nikad nije pitao da li je Đole dao svoju podrumsku prostoriju, razumeš, nego će samo sutra kaže, eto, Đole ima uslova da da podrumsku prostoriju. Znači, Đole dao svoju podrumsku prostoriju. I onda sam ja, brate, to preuzeo i preuzeo, i sad, svako ono, razumeš kako ti kažem, ono, preuzeo sam komunikaciju sa većinom tu ljudi. I, brate, s nekim ljudima sam i dalje u komunikaciji. I evo ti neki ljudi, ono, kao, lupam siktače, evo, sad zoveš ih, onda zovu se na humanitarni koncert, zoveš ovo, znači, nisam ja to radio da bi ja mogo, nego, kao, brate, to su normalni ljudski odnosi, čovječe, mi smo, ono, sugrađani, kolege po muzici, razumeš, imamo neke istine afinitete, razumeš, ono, znaš, kao, znaš, da ne pričamo šta smo sve radili zajedno, znaš, gde smo putovali sve zajedno. I šta to znači? Da je neko sve vreme kao kalkulisao koliko ko vredi, dokle će da stigne, šta? Ne, ja odbijam to da verujem. Ja verujem da smo svi drugari bili, ono, da ćemo biti i to da možemo kao drugari da pričamo i sad. Da li je neko možda sad više zauzeti ili nije zauzeti to, ali kažem ti ono, ja isto podrazumevam da sam veran i tom prijateljstvu, ali i tome što sam tad radio. Znam zašto sam to tad radio, čovječ, razumeš? Znaš, i sad ono, imali smo priču, Blaže i ja, kad smo... susreli smo Bora Đorđevića na nekoj tribini, ja se znam Boru stvarno mnogo ranije preko Ćaleta, oni su zemljaci. Riblju čorbu, ja? Da. I ovaj, prvi čovjek s kojim sam ono, susreo na Dunavu, Peco na Silke bio on, kad sam se doselio, razumeš, 4 godine na 25. maj. Ali Blaže, znaš, ne znam, on se, Bora su tu, ne znam, četvrti put upoznao, sam ga podsjetih, osam, dobro, ono. A ne, dobro, mislim, i promenio sam se. I kak se zove, i on je njemu rekao, znaš kako, ovaj, ga je smorio kao pitao ga, kao, pa što kao naš, što ove zvezde Granda, čovječ? On kao, pa ne, ono nešto tu kao da bacio neki materijalni razlog. On kao, pa ne, ja moram da vam kažem, kao mnogo sam se razočarao, zato što sad ste za sve nas napravili takvu situaciju, da svi čekaju kad ćemo mi da napravimo, svi ono, ostali koji preostanu, koji se nisu povenovali tom. Kad ćemo mi, evo, da samo da bi rekli, ja razumem to kao nisam, ovaj, kako se zove, šta ste vi učinili za mene, da vi sad kažete, Jesu i nisu, brate. Ljudi su dolazili sve vreme svima nama na koncerte, svima nama su kupovali majice, brate, i dan danas kupuju, ono, a nemaju, razumeš, ono, znaš, a, ono, podržavaju nešto, i nešto podržavaju svoju neku predstavu o tome. Treba imati odgovornosti prema tome. Znaš, izaći reći, ljudi, nije dovoljno, ja želim više, razumeš, znači, ono, i kao, nemojte da se ljutite, ono, znaš, kao, ja ću sad da radim nešto drugo, razumeš? I onda, mislim, na to stvarno niko nema šta da, ono, kaže, a ne nešto sad, kao, durimo se jedni na drugi, razumeš, ja kažem, ono, opet, pričamo publici i izvođačima, znaš? Da, znam, on sve konta mi i povezujem. Ovo se zove, ovo što se tiče ovoga što sam ja sad kao, za nijansu u odnosu, kao pričali smo o ovom pitanju više puta, znači ja sam... Jesmo, i prošlo. Tuc muc, kao... Sad si oštri malo. Pa jesam, zato što ti kažem, desila mi se ta kao situacija, znači... Ali živo me interesuje sad, na primjer, dobro, to ti znaš, da li će možda neko da se naljuti na tebe... Pa verovatno hoće, znaš, zbog ovih, ipak si malo... Verovatno hoće, ali znam ko neće. Znači, malo neće, kao, znaš, ja smo se ono čuli telefonom, razumeš, znači, kao, možda bi ja sad trebalo popričam, znaš, ovome, ono, kad budem vidio Boreta ili ne znam, razumeš, znaš, ljude koji su mi bliže, znaš, nisu tu meni ovi ostali, znaš, nisam ja nešto sad kao... Da, bleo, brate, razumeš, sa ostalim ljudima, samo sam ono, kažem, kao, možda su me smatrali korektno i što sad nisam, ono, kao, prozivao, znaš, ali ja ne prozivam, brate, ja, ono, pričam, razumeš, znači, pričam svoje viđenje stvari. Znaš, ne vidim da je to... A jel misliš, na primjer, ako se sad, na primjer, Bore naljuti na tebe, na primjer, jel misliš da... Bore će me zvati telefonom, brate. Dobro, zvaći te telefonom, dobro, ali, na primjer, posluša ovo, jel misliš da ima, ajde da ti kažem, ne hrabrosti, nego jednostavno da hoće da ti kaže, ako se stvarno naljutio, možda ti kaže, nisam se naljutio... Ja mislim da hoće, zato što, brate, sam, ono, i sa Boretom i sa Stefanom imamo, brate, jedan stvarno, mislim, i kažem ti i sad, ono, ljudski, ono, i korektan odnos, razumeš,
I ono, mogu kažem da su bukvalno eto u tom studiju gde su i oni snimali, to oni su bili doneli mikrofon, oni su jedini, znaš kao ću ti kažem, znači ono, vaspitani su ljudi, ja mislim da će razumeti ovu priču, znaš kao, ja se nadam da će razumeti dobronamerno, ono, razumeš, znači... Pa jel očekuješ da će promeniti neko nešto? Ne. Posle ova tvoja priča? Ne očekujem. Ne očekujem. Ne očekujem, možda. Mislim, zato što previše je to, ovako, kako ti kažem, udobna i već sam sebi ono, negde ono, objašnjena pozicija, ali ono, možda očekujem da će neko, nadam se, ono, verujem, kao, znaš, da će možda neko dete da skapira, znaš, neki slušalac da će skapirati, možda i jednu i drugu stranu, razumeš? Znaš, zato što evo sad priča neki čovjek koji stvarno nema, ono, materijalni interes nikakav u tome, a, razumeš, što kažeš, mogu samo kao da se, ne znam, ono, kao posvađam, kao sa nekim, ono, što je totalno onako kao kretenski. Koliko ima sujete tu među ljudima na repu? Pa ima to normalna stvar. Jel se namešta potura noga jedni drugima? Pa ja ne znam, zato što nisam toliko, gledaj, vidi, ja sam ti pomenuo sad to, ja sam jedini slučaj da sam stvarno imao sa nekim, s kojim sam imao, ne Marcello, nego aha. Kepa konkretno, ne Marcello. Da, da, njegov ovaj. Nego kako, ne, Marcello nešto, nešto uvijek kao tuc-muc kao pravdu to Kepa, ali to sam saznao, brate, ono, nazvao čovek i zabranio ljudima da ja nastupam. Očekaj, Kepa je u stvari Marcello menadžer. Marcello menadžer bio, ne znam da li sad, nemam predstav. Da, da, da. Kažem ti, stvarno nisam u toj priči, nego ti kažem, ono, znaš kao, stvarno su svi imali, ne znam, ja ono, dam džusov telefon, nekom džus dođe, donese mi Hennessy, kao, znaš, ono, znaš, ili tako nešto, znaš, hoću, kažem, ono, i normalno, i sad, kao, ne znam, pre, bio mi nešto nazvao mi čestito rođendan, normalno sam pričao s njima, znaš, ono, pričali smo o ovoj problematici isto, brate, o muzici, kao, da se bespovratno sjebala, jer on, kao, znaš, ono, stvarno, čovjek, ne znam, voli malo drugačiji rep, razumeš. Znaš, a jel on voli malo drugačiji rep ili ono s njim opet zbog love, možda neke malo komercijalnije stvari, ili, a voli onaj pravi? Pa je, mislim, ja nisam plakao kad je Prodigy umro, mislim, sluša čovjek hardcore rep, mislim, ono, znaš, kao to, da. To ono što sluša, znaš, ono, kao, nije on plakao što je Prodigy umro, zato što, da bi sad kao se dokazao. Dobio neku publiku. Publika ne zna ko je Prodigy, ono, razumeš, znači, ali meni to ono kao bilo, ono, strava, ja imam sliku kao, Mobb Deep, Beogradski sindikat u Chicagu. Meni je to naš isto ono bilo naš ono, nelju dana na istom mjestu pre nas je bio Mobb Deep. I kao na onom, znaš ono kao teater, pa kao ne slova, ona iskačena, ono to mi je bila želja u životu, brate, kao vidio i kao sa strane Mobb Deep, sa strane Beogradski sindikat. I to je bio posljednji nastup Mobb Deepa, mislim sa Prodigyom, ono u Chicagu. I imali smo više karata prodati. Kako sam zvao. Ne? Ali hoću da ti kažem, da, ljubomoran sam. Hoću da kažem, naš, može, znači sve može, brate. Može se dođe do tog Čikaga na srebrnu kašiku. Kao, mene Ćale poslao u Čikagu. Zato što ste vi rođeni da, ispod zlata. Pa ne, moj Ćale okrenuo gradonačelnika Čikaga i rekao je kao, naš, u stvari nije moj, nego kao, znaš, kao, Feđin. Pa, njemu je pokojen otac, razumeš? Znači, pola grupe ni nema roditelja, eto, razumeš, o tome se radi, znaš. A priča se. A nalaze se za shodno da tako ljudi pišu i pričaju kako su nama roditelji. Ne? Pa najviše su meni, kao, znaš. Dobro, Škabo, šta da kažemo na kraju, kako se zove, USB, Dušan, Cara Dušana, 29, da, to mogu ljudi... 15 godina muzike na jednom mestu. To ljudi treba da znaju. Da. 24. koncert KST. Koncert, dalje, devojka, kako devojka su... ulaz besplatan. Dalje, pre toga imam 17. to je 16. sam u Trebinju. Lepo, dobro. Mislim, nije koncert, nego ima trka u kamenu, vertikalni kilometar, 5 kilometar trka i onda popodne, Čava iz ove Marke Žvaki i ja imam onaku tribinu i onda sedam na autobus pa sindikalni provod i to i onda kako se zove taj koncert posle nadam se ćemo dobijemo vize, trebalo bi da idemo negde kraja maja opet u Ameriku SAD, aha, pa da, Toronto, Chicago, New York nadam se, ono, znači to bi bilo baš super i mislim dalje od toga nešto ono kako ti kažem, imam pripremljen taj jedan album sa Bobom, koji je radio remix za Pišem po sirotinju, onaj regije, pet pesama imamo spremljenih onako konceptualni jedan album, sa Dajsom sam počeo iz Reda Zmaja da radim isto neki album, to je nešto malo stalo,
I tako, znaš, čovječe, na svim svi stranama, te ja se radim, putuje, te koncerti, solo, BS. Pa da, to ti kažem, i sad kad bi se sad sabirao kao šta ja imam od toga, šta moje dete ima od toga, pa evo, pitaj ga sud, juče, dok smo išli iz njegove škole, koliko je ljudi stalo da se pozdravi sa mnom, i sad on nema ništa od toga. Ako je pametan, nešto će sutra imati od toga, razumiš? A ja da mu ostavim neke pare, neko će gledati da mu ih ukrade. Ili će da potroši negde ovako. Da. Koliko ima godina beše sin? 11 godina. 11, svaka čast, matar momak. Tako da, mislim da... Jel znaju ono Ćale, Škabo, znamo... A kako ne znaju, mislim, znači, ko su zove, dobro, to u razredu, pa ne mogu, pa evo, kažem ti, juče smo išli četvorica, nas ulicom, tri, ono, klinca i ja, i kao, znaš, ja nisam htio da vas prekidam, ali kao, znaš, pa onda daj njima da me slikaju, kao, znaš, ono, ti fazoni, znaš, hoću ti kažem, i oni isto vide, to ti ono gde ti primjerom, znaš, tada, normalan je odnos, dvostrani normalan odnos, znači, vide da smo ljudi, da nisam ja sad kao, ono, nešto sad nekog kao bez veze ja istretirao, niti sad, nego zezamo se, ono, svi se tu zezamo, on slika nešto, pa se zeza, kao, pa kaže, kao, znaš, kao, kaže čovjek, kao, pa ne sreće se svaki dan da se slikaju, on kao, kako ne, kao ja kad god idem s njim, neko se slika s njim, znaš, ono, znaš, tako, znači, kaže, već ono, razbija i neke druge, ono, razumeš, veštine komunikacije s ljudima koje, znaš, možda ja kao malo introvertniji nisam imao, hoću ti kažem, stvarno nije suština u parama, time bih stvarno završio, kako se zove, i nije suština u tome da ti jedeš po cenu da valjaš otrov, znaš, stvarno. Dobro, Škabo, hvala ti još jednom za ovaj poklon, hvala ti za gostovanje, želim ti puno sreće i uspeha u daljem radu, da ovaj koncert prođe odlično i ovo, ne znam da ćemo se vidjeti do Amerike, verovatno ne. Pošto pravimo te razmake, koliko pravimo? Ovo 6-7 meseci, godinu dana, tako? Da, mislim tako. Da mi ono, znaš, i preterujemo, znaš, ja, ali ovo, sad smo imali konkretan povod, znaš, i sad da kažemo, yes. Ono, opet, taj album, taman, ono, imat ćemo stalno neke konkretne povode, sad, nadam se da ću ja dolaziti sve onako, izbrušeniji po ovom pitanju, što sam ti rekao, tog nekog mog povratka fundamentu, to je da će Irina nastaviti da piše tekstove, pa na kog god Irineja mislili, znaš, da li je Bački ili ovaj Petrar Crnski? Pa ne znam na koga su mislili, ali kažem, jednostavno, ono, muzika je tu, u jednom momentu, ako sam i razmišljao kao šta, kako, mislim da šta god da se bude dešavalo u životu, a svašta može se dešava u životu, ono, jer tako je život, da će muzika uvijek da bude tu. I da negde ono, ko što sam rekao u toj baš bukvalno prvoj pesmi za koju hoću snimam spot, znaš, da neću da menjam ritam ono kojim zemljom hodam. U svakom smislu, znači ovde je baš, evo, opet ću morati pomenuti gospodina Bokana, on je pominjao taj srpski hod, ono, znači, ja mislim da sam razumeo o čemu je pričao, razumeš, ovaj, kako se zove, znači, mislim da niste neke, kao kažem, univerzalnije stvari, a ako pričamo o muzici, da, mislim da je simbolički jasno na što se misli kad kaže neću menjam ritam kojim hodam zemljom, znaš, tako da ono, stvarno, ono, trudit ću se da i dalje nosim odgovornost za svoje reči i dela. Hvala puno, Škabo, vidimo se i nekom sledećom prilikom za intervju. Hvala na strpljenju. Ne, uživao sam u razgovoru. Pozdravim celu ekipu i Beograd sindikatu i ljudi koji sarađuju s tobom. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Do sledećeg viđenja. Prijatan dan. Kosovo je neraskidivi deo Srbije. Dogodine u Prištini. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.